obično radi naš Kuzma, ali Kuzma trenutno nije sa nama, osim Vanja daje krupan kader. Ipak je Kuzma sa nama, a sada smo otkrili i ono što ste već znali, a to je da je naravno gost Stefan Jović. Stefan je dobro došao u podcast sa Lukom i Kuzmom, broj 58. Hvala, bolje vas našao. Ćao Kuzma. Da, tu je Kuzma. Kuda će možda da se uključi, on je trenutno na odmoru, vjerovatno to znate, ali nije ovdje fizički sa nama. Ako ga ne uključimo, onda ćemo ga pustiti nešto što je imao da vam poruči. U svakom slučaju, Stefan je tu, Vanja je tu, Vanja se vratio sa odmora. Imat ćemo vrlo, vrlo interesantnu emisiju i ono što je također zanimljivo, nećemo obarati rekorde, dakle onih šarenih 5,5 sati, znam da vi svi ovdje tražite da ostanemo do 4 ujutru, ali Stefan mora da trenira, a ja, Šareni i Kuzma kad smo bili, mi smo samo trebalo da nas puste žene, da ostanemo do tih sitnih sati, ali ipak sada imamo čoveka koga ću prvo da pitam, ono što sam te već pitao kad smo ajti pričali, ali da publika zna, Stefane, kako si, jesi zdrav, treniraš? Hvala na pitanju, nikad bolje nisam bio, pravo da ti kažem. Treniram već 6 punih nedelja, ovdje sam u Beogradu, vikendom sam malo kući sa decom i sa ženom, tako da za sad je sve kako treba. Reci mi, mnogi su onako, ajde da kažem, zabrinuti za tebe, zato što te neko vreme nije bilo, zato što je bio niz tih povreda. Ja i ti smo pričali, ili možeš sad i našim gledalcima da kažeš, sada je tvoje fizičko stanje konačno kako treba, kažeš da nikada nisi bio bolje, trenutno radiš individualno, je li tako? Tako je. Pa glavni razlog zašto me nema u reprezentaciji ovog leta jeste dogovor sa Pešićem i sa našim doktorom iz Nemačke. U pitanju je Johan, na njegovu inicijativu sam dobio dozvolu da preskočim sve ove aktivnosti, naravno na moju veliku žalost, jer sad je u pitanju moje telo i 4 do 5 nedelja sam morao da odmaram, potpuni odmor, tako da sam to ispoštovao i sredinom jula krenuo sa radom i evo, zadnjih 10 godina se nisam ovako osjećao. Jako mi je drago, znam da sve vas interesuje koji je novi i da li je novi klub Stefan Jović, o tome nećemo da pričamo zato što je on još uvijek bez kluba i u narednom nekom periodu će se to rešiti, tako da ne bismo sada mi ovdje pravili neke kalkulacije ili bilo šta, dakle nadamo se da ćeš uskoro da pronađeš novu sredinu, ja ti želim da budeš srećan. Sada kada pogledaš malo nazad, pretpostavljam da je onaj period u Zvezdi bio poseban, ali kada pogledaš sve klubove gde si bio, da li ima negde da se izdvaja kao nešto posebno? Pa ima Moskva kao destinacija i Himki, doduše ajde to je period kad je i korona krenula, ali nekako taj život tamo je nešto jako slično ovom životu ovdje, i mentalitet i kultura, sve ono što mi već sve znamo, tako da je za meni i moju porodicu definitivno Moskva bila jedna od boljih stanica. Kada pogledaš sada taj period u Bayernu, Minhenu, tamo si nekako, sećam se, i postavio neke rekorde i sve, kada se vratiš u Minhen, su i dalje dobre sećanje i uspomene? Pa jesu, to je bilo i prvo pitanje kad sam potpisao za Bayern, zašto nije bio neki veći klub. Ja sam jasno stavio da znanje da je to bilo prvo moje inostranstvo i da jednostavno u tom trenutku i ta neka povreda koja me je pratila kroz Zvezdu možda bila i najbolja priča za mene, što se na kraju ispostavilo i sa aspekta rezultata i sa aspekta zdravlja. Tako da leđe smo rešili, dve titule back to back smo vratili u Minhen i sa Saletom smo uzeli kup posle 50 godina, tako da mislim da je bila prava odluka u tom trenutku. Sad ću malo da te vratim još unazad, jer to onako priča unazad, čekaj, onako se pojavio. Kuzma, jel me čuješ? Čujete. Ja vas i vidim tu. Vanja, ja njega čujem, ne znam da li ga čuje gledac, ja? Dobro. Ja Kuzma, ga čujem odlično. Gde si Kuzma? Gde si se uvalio? Logično, Max Beton. Pa nego gde drugdje. I kako je li mirno, možda se priča, nema događaja, ponedeljak je... Nema nikoga, da, mogu da pričam, moram malo da se da vičem, ali imao sam želju da pozdravim Stefana pre svega. Žao mi je što nisam tu, jer, aj sad da kažem, jedan od mojih omiljenih igrača, pa da ne preterujem, ali jedan od igrača s kojim sam imao zadovoljstvo da sarađujem kao direktor KSS i bio u tim nekim akcijama i uvek želeo da mu nekako... Kažem koliko mi je drago što sve što može ostavi na parketu i on je jedan od igrača koji je donosio te rezultate sa onim učinkom koji se retko primećuje. I negde
kad vratim film i nešto što sam ja činio na terenu, nekako mi Stefan Jović dođe onako vrlo sličan igrač, tako da mi je posebno drago što je došao večeras, a s druge strane mi je žao što nisam tu. Ja ne planiram da budem baš preterano dugo u programu, jer ovo je malo naporno, znaš, ne znam koliko će ljudi ulaziti. Ne planiramo ni mi da te uključimo dugo, da znaš, znači, tako da ja tu se slažem. Sad ćeš da vidiš. Jesam ti nekad pričao o BFC-u, ja? Nije, možda jednom samo, da. Možda jednom. E, sad je zgodna prilika. Pre svega da pozdravim sve gledaoce i da kažem da mi je žao što je došlo do one zabune koju smo stavili u naslovu, zato što je trebalo da piše Stefan Jović, stari, pa crtica, novi znak pitanja, playmaker Crvene zvezde, samo zato što je Stefan Jović slobodan igrač i što traži angažman i što, naravno, čim se spomene njegovo ime, odmah ide varijanta da postoji mogućnost dođe u Zvezdu. I nismo ništa hteli da prejudiciramo, prosto ispalo je tako kako je ispalo, ali bez neke zle namere, jer nismo ni ti ni ja ljudi koji mame gledaoce nekim bombastičnim nazivima, već samo smo želi da stavimo do znanja. Ma naravno da ne, ali znaš koliko, znaš koliko ljudi priželjkuju Stefana Jovića ovde na našem podnevlju u reprezentaciji. Da, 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 to su bile reakcije. I zato i ljudi jednostavno jedva čekaju da vide šta i kako, ali on smo rekli da nećemo uopšte pričati o tome zato što je on trenutno bez kluba i nekako je nezahvalno i neozbiljno pričati o tome šta se dešava i da li se nešto dešava. Tako da pitanje naravno, tog nema tipa ni razloga, mogu da postavljaju, ali nećemo mi da u programu pričamo to. Mislim da Stefan ima, mnogo toga da priča iz svoje karijere, tako da ovo šta će biti u budućnosti nije ni mnogo važno. S druge strane, pre nego što vi nastavite neku vašu priču, ja ću pokušati da budem tu što duže mogu. Samo sam želeo da dam osvrt na utakmicu Srbija-Turska. Ajde. Da mi je žao što nismo deklasirali Turke u pravom smislu reči, da im pošaljemo jednu poruku da na evropskom prvenstvu ako se nađemo nemamo šta da tražimo u istom rangu. Izgubili smo to i sad pametovati to se nama dešava zbog mentaliteta ili ovoga i onoga ne pije vodu, prosto dešava se svakoj ekipi koja odigra jedno poluvreme na onom nivou na kojem smo mi igrali i žao mi je što nismo to uspeli da održimo, jer ipak je krenula jedna igra turske ekipe koja nije se bazirala mnogo na nekom znanju koliko na pokušajima za tri poena, pa su uspeli da pogode i došli na ivicu toga da preokrenu rezultat. Međutim, postoji taj Jokić, postoji taj Kalinić i postoji plejada igrača tamo koji su dovoljno sposobni da utakmicu privede u kraju i mnogo mi je drago što su je priveli na način na koji su je priveli, da jednostavno ove dve utakmice za koje mi je drago što igramo protiv najjačih protivnika u ovom trenutku, jer smo trenutno najjači, da smo uspeli da zabeležimo pobede. I to je ono jedino što se računa, bez obzira što mora se napravi analiza kako od 20 do 0. Ali nema veze, ide se na evropsko prvenstvo u jednom dobroj atmosferi i jednom dobrom ritmu, iako je za nas, ne za mnoge reprezentacije, ali za nas je počelo evropsko prvenstvo pre nedelju dana, kada smo odigrali prvu utakmicu protiv Grka. Sada je za nijansu lakše, ali to ne znači da će na evropskom biti ekipe koje ne žele da sruše nekoga kao što smo mi. I treba biti veoma oprezan, zato što na svakom evropskom prvenstvu ima iznenađenja i treba zaista biti oprezan u svakom smislu reči. Kari Pešić, nisam primetio da je objavio spisak, ispravite me ako grešim. Nije još, pa rekli su valjda koliko beš 48 sati, a nije još 48 sati pred prvenstvo. Dobro, ja mislim da je imao šta da proveri, ja mislim da je tamo ozbiljan broj igrača koji znaju šta treba da rade i jednostavno zaista verujem da ćemo i evropsko prvenstvo otvoriti u maniru, sam se zamrzao. Nisi dobro. Da ćemo ga otvoriti u istom maniru i da jednostavno krenemo po nešto čemu se svi, ne mogu da kažem očekujemo, ja retko kad očekujem nešto u košarci, ali svi se tome nadamo da igramo glavnu ulogu na ovom prvenstvu i jedan poziv svim relevantnim faktorima u našoj košarci da ovo što smo uradili ove dve utakmice nikako ne smemo da ispustimo u naredne četiri, tako da sav fokus svih klubova treba da bude na reprezentaciji, da te utakmice koje dolaze, a pre svega mislim na utakmicu protiv Turske u Beogradu, jer kako se stvari odvijaju, verujem da će i Turci i Grci zagristi protiv Belgijanaca, malo ih vratiti tamo gde možda i pripadaju, a da mi to iskoristimo sa
tri pobede iz četiri utakmice. Prema tome, zato je potreban potpun fokus da imamo što bolju reprezentaciju i da igrače koji nisu na raspolaganju zamene, oni koji, ako ništa drugo kao Stefan Jović, imaju veteranski staž, jer mislim da bi on znao šta da radi u tom trenutku samo kad je zdrav i kada ga zdravlje služi, i da imamo što jaču reprezentaciju u tim prozorima, jer bit će jako nezgodno završiti ovu seriju, a gledati druge rezultate. Kuzma, ajde samo kratko, mislim, mi ćemo pričati naravno i o Evropskom prvenstvu i da javimo gledaocima da krećemo od prvog, dakle od četvrtka krećemo svako veče, ali dok si još tu, ajde samo još malo o tom nekom potencijalnom spisku, da li dalje ostaješ pre onome što smo pričali ranije, da Jagodić Kuriđa treba da bude u 12, šta očekuješ to na poziciji centara, ako bi trebalo da biraš između Ristića i Petruševa, mada ni jedan ni drugi nisu dobili šansu da se istaknu, kako ti deluje tvoja 12-orka kada govorimo o tim mestima za koje svi znamo da su ajde da kažem pod znakom pitanja, koliko smo svi videli, mislim da Simanić definitivno neće biti u 12. Da, ja ostajem pri onom što sam mislio, a to je Jokić Milutinov kao dve petice, Davidovac Kuriđa kao dve četvorke i Lučić i Kalinić kao igrači koji mogu da igraju na poziciji od 2 do 4. Dakle, to je šest igrača. I onda idu Vasa Micić, Jaramaz, to je 8, Gudurić koji se pokazao da je dobro što je pauzirao sve ovo vreme i zalečio povredu, to je 9. 10 je Vanja Marinković i sad tu ostaje slobodno Ognjen Dobrić 11 i tu sad ostaje samo izbor selektora, da li je Nedović dovoljno spreman, jer treba povesti najspremnijeg mogućeg igrača. S druge strane, nekako bi morao da bude bek po vokaciji, s obzirom da nam je potreban još jedan u rotaciji, mada kažem Kalinić može da ide i na poziciju 2 u kombinaciji sa Lučićem. Ili je to Ristić koji je najviši, pa neko ko može da skupi malo više skokova. Sve ostalo što smo gledali, mislim da je bilo veliko iznenađenje da se pojavi među 12 od ovoga što sam ispričao. Kažem, voleo bih da je Nedović sanirao povredu i da bude na raspolaganju Pešiću, zato što su to još neki ekstra poeni, to je još jedna širina u napadu i to je još dodatnih nekoliko poena iz prodora, gde primećujemo da su odbrane dosta bušne i da on to može da koristi na najbolji mogući način. Naravno, neću da izostavim Avramovića, ne znam šta se dešava s njim, nije bilo isključeno da je potpuno završena priča i da li je uspio da sanira povredu, ali mislim da je jedan od njih dvojice zgodnije da bude među 12 u ovoj konstelaciji odnosa i u ovom broju niskih igrača. Kuzma, imaš neko pitanje za Stefana dok si još tu sa nama? Imao bi mnogo pitanja za Stefana, ali kažem, malo mi je naporno ovde, jedno vas čujem, a meni je drago da vi mene čujete bolje, želim da mu poželim. Vidiš koliko je naporno. Želim mu puno zdravlja pre svega i da se vrati na parket i da bude ono što je bio, i ja ću uživati u njegovim igrama u kom god klubu bude igrao. Nemam, kažem ti sad u glavi, skoncentrisam se da napravim neku grešku ponovo u ovom uključenju. Pratit ću podcast ako bude mogao u nastavku, ako ne, gledat ću u odloženom izdanju. Želim da se dobro zabavite i zaista se radujem podcastu, zaista se radujem velikom broju pitanja koje očekujem od gledalaca, jer kada se danas pojavilo obaveštenje da je Stefan Jović, neverovatne reakcije na društvenim mrežama, naravno izuzetno pozitivne, žele da čuju od njemu, žele da čuju nešto od njega, i zaista vam želim jedan lep razgovor, a ja ću sada se isključim i da vas slušam, pa ako mi nešto padne na pamet, možda uskočim ponovo. Živ bio Kuz. Tu smo, uživa još ovih par dana na odmoru i skuplji snagu, zato što cepamo svaki dan tokom Evropskog prvenstva, pa dokle stignemo. Tako da nema šta da ti želim, ja i ti smo, ne znam da li sam sa bilo kim u životu razmenjivao toliko poruka kao sa tobom, tako da čujemo se mi i tokom podcasta, čujemo se naravno i posle, i bilo lepo videti te čak i u ovoj varijanti. Zamenili smo uloge, sećaš se da je nedavno kad je Nikola bio da si ti bio tako ovde, tako i dalje si tu, samo nismo imali mene u prirodnoj veličini, a gledat ćemo i to. Nisam se video, sam tu. Vanček, stavi. Da, tu si. Pa divno. Malo tako više da, puta kadar na tu stolicu. Nemamo kamera dovoljno, tako da... Nema kadar. Sastavno odlučavaju. Ne, ali bolje ovako, znaš, videti se ove bubuljice mladalačke iz ovog perioda kad si igrao u Šaloa, tako da ovako. Pa mišići... Ne, baš, znaš. Više deluješ ko manute bol ovde, ali dobro. Kuzma, uživaj šta ti kažeš. Omanuti bol. To.
Drago mi je što si se uključio i drago mi je što smo pričali ovako, pa čujemo se, nema šta. Da, isključujem se i prebacujem se da vas pratim. Važi, pozdravljamo te. Ćao, Kuz. Ćao. Stefane, ajde da se samo vratim na ono pre nego što smo videli da se Kuzma uključio, da te vratim malo i na onaj period sa početka karijere. Ja sam se setio, a tebi sam pominjao kada smo igrali jedan protiv drugog na jednom turniru, bio je to 28. april 2012. Znam po tome, zato što mi je bio rođendan. I reći u gledalcima, mislim da sam ovo nekome pričao, ne vjerujem da sam pričao u podcastu, igrali smo ja i Stefan Jović jedan protiv drugog na nekom revilnom turniru, da sada ne reklamiramo gde i šta je bilo, ali... Oni su nas pobedili u finalu, u toj ekipi bilo još nekih igrača tada i Slogi, ali tako? Pa bilo je, ja mislim da je Marelja bio sa mnom, da je, ne znam da li je Popović isto bio, par nekolicina nas i Slogi je bio je... Jevđa, ali igrao Jevđa? Jevđa, bravo, jest. Jevđa je bio i igrali smo za taj čuveni faks. Da, da, za... Da, možda kažeš. Ajde. Možemo, za Pep. Da, i razbili su nas u finalu, ja sam nešto zakucao, jednom oni su zakucali 25 puta, ali Stefan Jović je već tada pokazao da je veliki, zato što mi je prišao posle meča, sam bio nešto nervozan, i on je rekao, brate, svaka čast, cepajte, super. Dakle, jedini sa svima je bio pozdrav ovako, ajde da kažem, najnormalniji posle meča, a ja i on smo ostali da razgovaramo i meni je to ostalo zaista u nekom jako lepom sećanju, a posebno ako se uzme u obzir da smo ipak igrali na turniru koji je bio humanitarnog tipa. U svakom slučaju, kada pogledaš sada u tom periodu, kada si Slogi prešao u Radnički iz Kragujevca, da li si tada ti mogao da naslutiš u kom pravcu će ići tvoja karijera, da ćeš bez bilo kakvog preterivanja postati jedan od najboljih bekova u Euroligi? Pa iskreno nisam, sam... Moj dolazak u Slogu je bio onako dosta čudan u tom trenutku, jer je čovek koji me maltene izbacio iz ergonoma sreo moje roditelje na ulici i tražio od njih da sednu popiju kafu i na kraju rekao kao Sloga hoće Stefana. Ja sam se u tom trenutku nalazio u sobi, moja majka je ušla u sobu i krenuli smo malo da pričamo o tome. Ja sam rekao nemoguće da taj isti čovek koji je pre par nedelja bio ovakav da sad hoće mi završi Slogu. Znao sam ja sve malteno o Slogi u tom trenutku da je to naša mala Bolonja i šta ja znam, najbolji klub za mladi igrače, i onda je usledio poziv, zvaničan poziv Bojana Kusmuka, koji je hteo da dođem na probu 3 ili 4 dana, sad ne mogu da se setim, gde sam ja pristao. I u tom trenutku se lomilo, upisivao sam fakultet, da li ću ići na faks, da li ću krenuti da sa profesionalnom karijerom. A još uvijek si bio negde pola-pola, još uvijek pa nisam bio siguran? Pa da, nisam bio siguran i taj poziv za Slogu je jako onako uzburkao sve te stvari. Ja sam nekako već planirao da ostanem, da guram školu, igrao sam tu u jednom domaćem klubu, ušli smo u B ligu, ja sam tada igrao sezonu i snova za taj tim, i umeđu vremenu, eto, na konto toga došao poziv Bojana Kusmuka, bio sam 3 dana tamo, posle drugog treninga je on rekao: sine, ti mora da dođeš ovdje. Ja sam rekao, ajde, okej, da odem ja kući pa da vidim šta ću i sa mojima malo da popričam o svemu. Međutim, eto, posle par dana, nenajavljen, Kusmuk je u Nišu. U centru grada, zove me, desi mali, ja kažem, evo tu i tu, kaže, možemo da se vidimo, možemo. Došli smo u taj jedan kafić, ja sa roditeljima, kaže, hoćemo ugovor na 4 godine. Ja sam onako u šoku, izašao šetam, a ovamo ugovor na 4 godine. Rekao, ne bi ja na 4. I on kao, pa dobro, ajde, ja pregovaram u ime kluba, kao, šta bi ti rekao? Pa ne znam, ajde nešto kraće ako može. I moja majka kao 2. I on izlazi napolje, zove gazdu, kaže, jel može? Kaže, može. Dogovorimo se za neku stipendijski ugovor i ja tako završim tamo. Međutim, prva godina je stvarno bila onako turbulentna. Sjeća se da je tada Vlahović došao iz Partizana, igrao prvog playmaker, ja sam igrao drugog, u suštini sve maltene novo za mene iz neke niže razredne ligi, ideš u našu prvu, tad je prva liga i bila još na nivou. Prva godina onako bila za razmatranje da li ja treba da idem dalje ili da se vratim nazad. Međutim, promenio se trener između moje prve i druge godine, došao je Meca Mijajlović, seli smo da pričamo i pred Babićom on meni kaže: gledao sam te mali celu godinu, ti si prvi igrač Sloge sledeće godine. Ja kažem, rekao, ok treneru, ali ja sam mnogo malo igrao. Kaže, da, tvoje predispozicije, atleticizam i sve to. Koliko si godin ima u tom trenutku? Mislim, 19 ili 20. I ja sam rekao, ako ja zaslužem,
ja ću igrati. Ako ne zaslužujem, bit ću na klupi i to tako mora da bude. Međutim, on čovjek dava meni potpunu slobodu. Do 5. decembra, dok mi nije stradala kost u stopalu, ja sam stvarno igrao super po svim parametrima i tad se pojavila priča da je Muta Nikolić bio zainteresovan, ko je taj Nišlija koji je u slogi. I sad Kusmuk je stvarno ispao čovjek u tom trenutku da je ono rekao, slušaj, evo ti ga ovaj mali, imaš tu neke igrače koji ti igraju u klupu, ne igraju, a čovjek može da ih nosi bez problema i da igra sa njima. I desila se ta utakmica sljedeće godine, prijateljska, ja mislim sad ne mogu da se setim, nešto u januare je bilo, ja dam Muti 27 poena u Jezeru. I odmah je krenulo, ti moraš kod mene, ti ovamo, ti onamo, čak je bio i u Kraljevu u ovom čuvenom kafiću pored ove stare sale. Mislim, sada ne davim i onda slobodno, je bila priča, znaš, onako, da li je ovo sve realnost u tom trenutku sa tako malo godina, ali generalno, svaka prva godina u svakom klubu mi je bila jako teška, jer su to enormno velike promjene i u načinu treniranja, u zahtevima, u sistemima i sve to, tako da sam i kod njega sljedeće godine imao ozbiljan problem, doduše imali smo i navodno veliki budžet koji samim tim napravio prostora za neke igrače poput Dragojlovića, Stevena Markovića, bio je tu i Ratko Varda kad se Dragi povredio, neki Nemac isto bio, sećam se isto neki talenat i šta ja znam, Triko White i tako, ta ekipa baš je onako bila obećavajuća, ali generalno tu sam znao da nemam šta da tražim. Ja sam trenirao sa Čapinji isto bio, on mi je najviše pomogao, bili smo cimeri i od njega sam sve upio, sve učio, kad god sam imao bilo koji problem na treningu ili na nekoj utakmici da sam dobio ono šansu na kašičicu. Izvini, nisam znao to za Čapu. Čapa je meni kada sam došao na probu u Krku prihvatio, dakle, obe ručke, pomogao u tom nekom periodu, pritom pokažete svojim radnim navikama. Dakle, on mi je tada rekao, brate, imao sam samo 3 dana slobodno cele godine, umoran sam, a moram da peglam, pritom je bio neki jul, i ja kad i pričamo, i jedemo, i ja ajde da idem do sobe, ne znam šta, i odem u halu, Leon Štukalj, on tu već znojav, cepa, igraju nešto, ima neku svoju igru za tri, nešto da veže ovamo, tamo. Kažem ti, Ćapa je zaista fenomenalan. I žao mi što nije imao još uspešniju karijeru, ono iz te generacije 82. napravio mnogo, igrao za reprezentaciju Slovenije kasnije, ali nekako mi deluje da on imao zaista i kefalo da. I predispozicije da možda igra i na nekom jačem. Nisam znao da ste se ukrstili vas. Da, bili smo i, kažem ti, od njega sam maltene sve upio, bio MVP te sezone. Tako da mogu da kažem da sam gde god sam bio imao stvarno playmakera za primjer i to je bio Marcus Williams prve godine u Zvezdi, ovamo sam imao Čapina, pre njega Stevena, Steven je onako dosta bio povučen, tih, onako nije... Koliko je Steven pričao jezik, koliko je razumeo? Pa razumeo je, ali onako, kako bi ti rekao, imali smo par nekih anedota sa njim i ti kroz tu neku komunikaciju sa njim shvatiš da je onako, razume, ali... Mislim, pričao sam recimo sa Bertansom starijim sad. Kod njega na svadbi pojavio se... Čujemo nešto u slušalicama, a? A, da. Pojavio se njegov brat iz NBA, ja sam s njim malo te ne pričao ko što priznam s tom. Znači, poređenje recimo Stevena i njega je nebo i zemlja. Da. Ali je bio simpatično akcenat njegov i sve to, tako da... Zezali ste ga nešto? Pa nismo puno jer se brzo nervirao, znaš. I onda umeo je da izađe sa treninga, umeo je onako, nije prihvatao šalo na pravi način, a niko nije bio zlonameran u tom trenutku. Tako da eto, sreća na mojoj strani da sam uvek imao nekog playmakera koji je stvarno bio dominantan tu i da sam od njega uvek i kroz rad, ne samo na treningu, nego i kroz komunikaciju dosta toga da upijao, učio i onako gledao. Jer ja sam inače neko ko i kad je na klupi, kad traje utakmica, ti gledaš šta radi odbrana, kako se ponaša moj igrač u napadu, na mojoj poziciji, da vidim da li ima problema u odbrani. Znači sve te neke sitnice i detalje ja pratim da ja ne bi imao problem kad uđem na teren. Tako da nije ono sad ne počinjem petorku pa sam sa strane onako pijem vodu. Da, baš te briga, da, naravno. Kada pogledaš taj deo u Radničkom iz Kragujevca, zaista si igrao kasnije sa saigračima u reprezentaciji, sa saigračima i u Zvezdi, ali ajde samo malo o toj saradnji sa Mutom Nikolićem. Da je on, prvo nisam znao za Bojana Kusmuka da je bio toliko bitan faktor na početku tvoje karijere, ste i dalje u kontaktu, on je u Kini, tako? Jesmo, bili smo u kontaktu, čuli smo se sad kad sam potpisivo za Panathinaikos, razmenili par poruka i to u principu čujemo se s vremena na vreme. Tako da jeste bio jako bitan faktor da je kroz onako neki rad sa mnom u tom nekom, da kažem,
prvom profesionalnom treningu, jer ovo sve što sam radio u Nišu nije bilo na tom nivou, on je skonto da ja imam neki potencijal koji može da bude od koristi, i onda kroz tu neku priču je krenuo sa Mutom i taj neki prijateljski meč koji smo mi odigrali, jer to je bilo na njegovu inicijativu. I ja se sećam da dao mi loptu, rekao, mali, igraš. I ja kažem, dobro, šta igramo? Kaže, ne, igraš jedan na jedan. Uzmeš loptu i igraš. Ja sam rekao, dobro, ali ne mali. I ja krenem jedno, drugo, treće, jer bukvalno imali smo neki sistem, sad on čovek meni daje loptu u ruke i kažem, igraš. Ja 27 poena i on kaže, tako te volim. I onda na kraju, ajde, nismo imali sezonu kako smo hteli, da, šta ja znam. Da, to deluje nekarakteristično za tebe, da ti sada juriš neke poene ili da igraš jedan na jedan, zato što znamo svi, gledali smo ti u reprezentaciji u svim klubovima, ti si neko koji je potpuno podređen ekipi, ko prvo gleda sa igrače. Tako, ali u tim nekim, da kažem, u toj nekoj ranoj mladosti sam ja potpuno drugačije izgledao, dok nisam došao do Kragujevca, jer sam tu već onako ušao i sa ozbiljnim igračima, sa reprezentativcima, sa Mutom koji je u tom trenutku isto bio u nekom na vrhuncu neke svoje karijere i priče, i onda si ti tu dobio potpuno neku drugačiju ulogu u odnosu na sve ono što si imao. I onda naravno kad ti ne radiš ono što si radio do tada, gubiš i rutinu, nemaš više ni to samopouzdanje i onda se neke stvari menjaju, jer sam imao ulogu da uđem da napravim dva faula ili ne znam da odmenim nekog igrača tri minuta i da šutnem kad sam sam, eto, to je bilo. E onda se desila ta druga godina u Kragujevcu, koja je isto jako bitna za sve nas koji smo tu bili, za Kalinu i za Birču, za Malinu u tom trenutku, ja sam Malinu isto imao na pleju te druge godine, i Savu Lešića, da jednostavno taj budžet nije bio taj. I onda nisu mogli da se dovode igrači sa strane, koji su skupi, DJ Sili je bio sa nama isto te godine, koji je tad prvi bio put... Bio Šveđanin, beše onaj šuter, jel? Nije bio Šveđanin, bio je Mark Worthington, ja mislim, ali da. To je prve godine bilo, on je Australijanac. Da, Gadefurč je, ja mislim, nešto bio došao. Pre mene. I onda je tad ta neka sreća pogledala nas mlađe, da smo ostali mi, da je Muta rekao, ljudi, to je roster za ovu godinu, mlađi igraju i igramo Eurocup. I onda je to nama svima, tad je i Dimić bio sa nama. To je nam onako bio... onako ekstra motiv da što bolje radimo i da dobijemo neke minute. Mi smo došli iz Mersina 2013. sa bronzom, ja mislim, ja, Kalina i Dimić. Mislim da je Dimić bio, jeste. I onda smo ovako puni elana i sa nekim, sa nekom, da kažem, kako se to zove sad, čoveče, sa nekom sigurnošću smo znali da neće biti para ove godine i da ćemo mi mlađi nositi taj klub. Tako da bio je i Aruda, njega ne zaboravim, isto jako atraktivan centar. Tako da eto, opet neka, da kažem, i Bog nas je pogledao, ja mislim, tu drugu godinu da smo mi dobili to. Onda sve već ide svojim nekim tokom. Kalina isto vrhunska sezona, Birča sa Malinom i Savom kao najiskusnijim igračima u tom trenutku. Tako da, eto, jedno lepo sećanje. Ajde samo malo o Muti Nikoliću. Dakle, njega ljudi ovde koji manje prate košarku, gledaju kroz reprezentaciju, vide ga kao neko ko pravi atmosferu, kao nekoga, ajde da kažem, ko je zadužen za neke nekošarkaške stvari. Međutim, i Kuzma mi je pričao i svi oni koji su radili sa njim da je on zaista košarkaški geni, da ume da prepozna nešto na terenu. Kakva je bila saradnja sa njim, tebe? Pa jeste I kasnije kroz reprezentaciju. Da, kroz reprezentaciju je bilo potpuno nešto drugačije u odnosu na klub. U klubu je on imao taj neki svoj sistem rada i načina gde su sve njegove ekipe uglavnom bile ofanzivno orijentisane, mnogo manje defanzivno, ali opet kažem, ta druga godina koju smo mi imali, mi mlađi, smo imali jednu i drugu stranu. Možda je u tom trenutku malo delovalo čudno, ali opet nismo menjali ofanzivni način igre i mnogo šutnutih trojki. Dušan Mlađan, isto njega da ne zaboravim. Ali u reprezentaciji to bilo potpuno drugačije. Ono što je on donosio tamo, bez obzira na neku zbiljnost koja je morala da bude prisutna kod Saleta i na način na koji Sale radi, on je bio taj koji je onako unosio dosta neke smešne momente i način na koji treba da animira sve nas, da li su to, ne znam, šutevi s pola terena, da li on šutira, da li mi šutiramo, da li je, ne znam, vezanih očiju iza leđa preko table, nebitno, uvek je nalazio neka rešenja da svima bude interesantno, naročito pre i posle treninga, jer
onako umeli su trenzi da budu dosta zahtevni. Sve nas je iznenadilo to kada si pozvan u reprezentaciju, jednostavno Sale je, a pričao je ovde i ne znam ko nam je bio od gosti u Šarenaci, pričao o tome kako je bilo čudno da on toliko podnodi ekipu, da dovede toliko novih igrača. Da li je to nešto što je ipak posebno u tvojoj karijeri, taj poziv za Granadu, za svetsko prvenstvo, za Španiju? Svakako najbitnija stvar u mom životu, ne samo do tad, naravno, ajde, deca su sad nešto sasvim naravno drugo, jer u tom za moju karijeru svakako da. I odmah sam posle te utakmice protiv Albe, igrali smo u Jezeru, produžetak, dobio sam baš na terenu od njega neki znak da ću ja možda biti na spisku reprezentacije. I u suštini meni je to tad bilo onako iz tog ugla nerealno, s obzirom da sam eto prvi put dobio šansu da igram i ABA ligu sa tom nekom minutažom, pa i Eurocup, i onda sam onako bio dosta, da kažem, pribran da ono ne letim nigde, nego da sam tu i da kažem ok, ako se desi, desit će se, ako ne, ja sam svestan da ja moram još da radim i da još moram da igram da bi eventualno do tog poziva došli. Međutim, kasnije je Sale došao dole, sišao na teren, pozvao me, upoznali smo se i onda mi je rekao mali, kupi sveščicu. Ja kažem, reku, dobro, kao, šta trebam da zapisujem? Kaže, trojki iz kornera. Rekao, samo iz kornera? Da, samo iz kornera. I kad je bude bilo okupljanje u Ziri, da mi doneseš tu svečicu. Ja rekao, dobro, nema problema. Šta pišeš, koliko si dao? Da, imam, šutiram posle svakog treninga, aha, zapisujem i donosim. I onda smo se sreli u Ziri, ja sam bio na spisku i prva moja konstatacija na spisak je bila: Mutinjo, jedno pitanje, da li nešto nije određeno preko veze? Rekao, ovdje je prosto onako bilo malo i čudno u tom trenutku. I on kaže, Jole, pa on je došao da gleda Birču, Savu, Kalinu. Kaže, a ti si odigrao vrhunski. Bio je posle toga da gleda još dve, tri utakmice i ti svaki put igrao dobro. Ja sam rekao, dobro, samo mi je to bitno, znaš, nemaš potrebe ništa da radiš, niti želim da radiš, jer nikad u životu nisam te radio takve stvari. Ako stvarno čovjek misli da mu, on kaže, ne, on je tebe pozvao da budeš igraš za trening. Ja sam rekao, to je meni čast, rekao, koliko god da treba, eto, dolazim, nema nikakvih problema. I onda sticajem okolnosti sve, posle ja sam mu donao tu svečicu i on kaže, nisi zaboravio. Rekao, da zaboravim. Rekao, Sale Đorđević prišao meni i rekao, to i to. Ja sam rekao, kako? To je stajalo pored mene, pored mog kreveta na stočiću, svaki dan se znalo i zapisivalo. Tako da, eto, tako je počelo neko upoznavanje sa njim. Izvini, samo da ispričam, ja sada u Salatu 97. oni su osvojili evropsko prvenstvo u Španiji, reprezentacije Jugoslavije, onako turbulentno evropsko prvenstvo sa onom trojkom njegovom protiv Hrvata i onda kasnije sa onim finalom. Mi smo otišli, nas desetorica, otišli smo na njegov kamp dan posle, oni su došli tom desetkom, mi smo se vratili i to je bio njegov kamp u Barceloni. I ja ne mogu ti objasnim koliko meni, koji sam tada imao 15 godina, značilo uopšte njegovo prisustvo, ali on je napravio tako da je on nama ortak ili da je stariji brat. I on kaže, momci, ajde sad te potpise da vidimo. I sad, znaš, mislim, već je bio tu sa nama, već dugo, na svakom praktično treningu. I on kaže nama, rekao, ajde Sale da potpišeš, ok. Kaže, ne, vi meni da se potpišete na šorce. Pazi, mi klinci 15 godina, od kojih je možda samo jedan napravio neko, ajde da kažeš, super, super uspešnu karijeru. Nije, mislim, ni sam svestan koliko to znači nekom klincu koji ima 15 godina, koji dolazi iz tada ratom zahvaćene zemlje, odnosno tek su prošli ratovi, pa smo kasnije dobili i onaj rat 99. U celom onom crnom, da jedan Sale Đorđević koji je tada ipak bio, ajde da kažemo, na vrhuncu karijere. Posle Partizana, on je tad bio u Barceloni, bog, sa reprezentacijom osvojio šta je osvojio. Njegovo prisustvo tamo, a kamoli to što te je jednostavno učinio da izgleda kao da ste jednaki. Stalno pričam tu anegdotu, sećam se, mi se vraćamo, on nas vozi na aerodrom iz Barcelone i sećam se, kao, jel treba nekome da se zamene pezeti, nemate menjačnicu ovde. Ja sećam se, imao sam neki pezeti, ja mu dam i on mi da marke i ovu zonu, kažem, omor tako, Banetu Mirkoviću, što je bio ovde kod Mileta, što je igrao kasnije u VTB ligi i već je pravio karijeru, ja mu kažem, Bane, zajebo me Sale, vidi, dao mi manje para. A on mi tipa, nisam dobro izračunao, pezete, marke, on mi tipa dao tri puta više. I ja ga podsjetim to, kada sam
bio u Granadi, ja ga podsjetim, on kaže, vrate, koliko je to bilo daleko i koliko je to neko drugačije vreme. Ajde sad samo da se nadovežemo na to, ti njegovi motivacioni govori, ali to je zaista toliko moćno. Naravno, nećemo tražiti da nešto sada izdaš neke detalje, međutim, svi pričaju da je to nešto što podiže i ekipu, i zajedništvo, i jednostavno da posle toga moraš da daš maksimum. Pa jeste, i ja se sećam taj prvi trening na Koponiku, tad je Radulja bio jedini onako u NBA-u u tom, u Milwaukee, ja mislim jeste, da je bio, i onako njegov pogled prema Radulji je onako dosta bio agresivan u tom trenutku i kaže, jeli šta radiš ti ovdje? Kaže, pa Sale, znaš NBA pravilo, kaže, pa mi smo na planini. Kaže, ajde ti tamo lepo uzmi trenera i u šumu da trčiš koćo iz ovih tvojih, da dolaze ovde iz Amerike da gledaju da li si ti u treningu, nisi, kaže, da budeš spreman kad prođe ovo sve što mi radimo, kad budeš mogao da budeš deo tima, da budeš spreman. Što ti, znaš, u tom trenutku ja sam prvi put sa reprezentacijom. E, Radulja otišao u šumu, jeste, a? Pa bio je, morao da sluša i teretana se radila, znači, onako, mislim i onda sad, to je samo jedno od tih nekih sitnih stvari koje su se desile. Bilo je par nekih priča njegovih u Granadi kroz grupnu fazu. Jednostavno, on kad se pojavi u slačionici, onako, prvo on zrači tom nekom pozitivnom energijom. Dovoljno da kaže onako, mir u glavi, vatru u srcu i ti već znaš šta treba da radiš. I to je bilo za mene onako svaki put kad je to pomenuo i na sastancima i na terenu, to je za mene bilo sasvim dovoljno da ja budem onako naježen i da budem spreman šta god da treba. Je li tako uticao na sve apsolutno u ekipi? Pa da, vi ste baš delovali kao tim gde niko nije ispadao iz... Ne, nikad se to nije desilo, niti moglo da se desi. Jednostavno smo onako, svi smo bili kao jedan i disali kao jedan. A šta se desilo u Granadi? Pa je to da neke ekipe koje je delovalo onako, ne mogu da kažem raštimovano, ali svi smo bili, ajde da vidimo da se da, odjednom ste zaigrali i proigrali i do kraja prvenstva. Pa mislim da je Krle bio jedan od tih bitnih faktora u tom trenutku, jer Krle nije igrao na početku, da. I onda njegovo prisustvo u tim nekim bitnim momentima je apsolutno dalo sigurnost i svima ostalim. Tako da uz Teja i Radulju koji su stvarno odigrali fantastično tu, nas mlađih koji smo znali šta se od nas očekuje, Pefija naravno, koji još tu bio boca, tako da stvarno, što se kaže, mislim da je po meni taj moment bio kada se kapitan vratio. Bjelica isto njega. Bjelica, da. Ajde da pređemo sada na te olimpijske igre, pošto ćemo još da se držimo na reprezentaciji. Rio, je li to isto neka vrsta ostvarenja sna? Kako ne, igrati za svoju zemlju na olimpijskim igrama, ne znam šta više čovjek da poželi, osim zlatne medalje, ajde. Ma dobro, mislim, onako, generalno smo se svi dobro zabavljali tamo, radili, ispunili neke ciljeve koje smo zacrtali, ali u suštini taj boravak u selu je nešto opet onako što ostaje za ceo život. Jel to finale protiv Amerikanaca 2014. i 2016. se razlikovalo? Ovde su ipak bile, ajde da kažem, u tom trenutku jače zvezde. I Durant, govorimo o Riju. Riju, da. Ovamo su naravno bili Harden, Kyrie, Steph. Clay je bio. Bio Davis. Bio je Davis, da, ali oni u tom trenutku možda nisu bili na vrhuncu. Da, ali svi su bili kao, znaš, DeMar DeRozan kao igra, on postade jedan od najcenjenijih igrača u ligi. Ali praviš možda razliku između ta dva finala protiv Amerikanaca? Pa generalno, za mene su Amerikanci, sad kad pogledamo i 2019. opet je to neka treća utakmica, ali kad igraš sa njima ti, za mene recimo ne pravim razliku. Jesu možda bila imena u tom trenutku jača, ali igrati protiv njih je opet nešto što se ne opisuje rečima, pogotovo u finalu olimpijskih igara. Generalno, to su onako zveri koje stvarno po meni igraju stvarno, mislim, nemaš konkurenciju sa njima. Jesmo se mi držali, igrali kako treba, ali opet s druge strane nekako u tom trenutku su delovali kao druga dimenzija. Durant, na terenu, koliko si igrao? Ja sećam se da si bio, 2014. si igrao u finalu. Da. I znaš čega se sećam? Menimala koji nije hteo da ti pruži ruku kada si mu pružio da ga podigneš. Da, ne, pamtim, to je bila situacija da sam napravio faul, pa sam završio sa njim na podu i onda onako, mislim, to je kod nas normalna stvar. Tako je. Ruka ruci i onda lagano zajedno ustajemo gore, međutim, on se napravio
Što, mislim, Toš. Svi, da, što znamo i onda sam ja ono, malte ne pošao da ga šutnem u tom trenutku, ali je okej. Okay. Trebalo, ali vidi si u kom pravcu je njegova karijera otišla, dakle, igrao je po par minuta u CSKA, dakle, on je potpuno nestao. A ja nekako povezujem te dve stvari, ako si čovek, onda si valjda, zato što to je potpuno jedan, znaš, ko bi, pričali smo i ovde, toliko puta Radmanović je pričao da on bio gad, ali ipak je osjećao respekt. Ovo je tako jedan onako ulični potez da ne pružiš nekome ruku i mene ne čudi što je bukvalno nestao sa planete Zemlje. On je, mislim da je u NBA G ligi gde je bio posljednji put, nisam koliko sam pratio, nisam video da je ostavio neki ozbiljniji trag. Ali koliko si igrao u tom finalu 2014. Nemam predstavu. Ali sećam se da si bio prilično dugo na pa bio sam, menio sam Pefija, što se kaže, ono, ja sam preuzeo njegovu štafetu nakon njegovog odlaska. Šta znam, možda nekih 15-ak minuta. Sećam se tog poteza ja i Štimara u kontri. On kad se budigo na... Pa da, onako nisam mogao, to ljudi ne znaju, to je bila priča. Čujem posle kad sam premotavao klip i sve to da... Ne znam koja beše bio komentator. Lončar i Šerenac. Lončar, da. I Lončar kaže, ajmo Jovke, nešto. I sad, ja sam uzao tu loptu i sad samo sam bacio pogled da vidim ko je za mene i eto ga Štimac. Takav slow motion sprinta nisi vidio u životu. Trči, dere se, Jovke, baci je gore, Jovke. Ja u tom trenutku šta ću? Bacam je gore, orako, čist neki osjećaj improvizaciju u tom trenutku, sreće, pa je Štimac bio blizu. To mora da bude idealna stacija, mislim. To je, ne znam, ono je baš bilo onako i neka ozbiljna doza sreće, ali smo napravili, onda cela klupa skače, ono, kao mi pokazujemo njima, vidite šta mi znamo. Ne znam da li Štimac u životu, ja se bar nesim da je uhvatao neki eliup. Tako, pa ali... da, i to je vrlo da. Diskutabilno. Kaže, morao da bude idealan pas. Ali nekako ipak ste ostavili dobar utisak na stranu, taj poraz koji ipak bio ubedljiv, jer opet si bio u toj situaciji u Riju. Jel možeš 100% da se raduješ kada izgubiš u finalu protiv najbolje ekipe na svetu, protiv najboljih igrača na svetu, bronza koju, žao mi što sada govorim tako, ali uz poštovanje svega nekako deluje neverovatno da ste vi na olimpijskim igrama osvojili bronzovu medalju, da ste pre toga na svetskom srebro i pre toga na svetskom prvenstvu. Koliko ti je trebalo da samo prezupčiš i da kažeš ipak je ovo uspjeh, zato što ipak ste završili porazom, pa i makar od najbolje ekipe? Pa jesmo, generalno, znaš kako, kad završiš utakmicu, a znaš da si dao 100% sebe i da si odradio to najpoštenije što si mogao, sigurno ide neka doza onako gorčine koja mora da prođe kroz tebe. I ako si čovek i ako si emotivan malo i ako si gladan uspeha, nikad nećeš biti ravnodušan. To je bar kod mene tako. I ja uvek imam 2017. isto posle toga sa nogom mojom i sve to. Jednostavno, koliko god da taj poraz boli, ako si sam čist pred sobom, ok, proći će neki period, prihvatiš to tako kako jeste i onda na kraju, kad evo sad gledam s ovog aspekta, jeste, mi smo izgubili od Amera, nismo izgubili od Kameruna. Tako da s te strane jeste žal, ali s druge strane u tom trenutku su oni bili bolji. Izgubiti od boljeg opet nije strašno, ali opet ja znam kako sam ga ja proživio i kako sam ga ja doživio tad, nije mi bilo sve jedno, a s druge strane ponosan sam se vratio u zemlju i sa medaljom oko vrata. 2019. Ajde u stvari da ostanemo i na 2017. na praktično tom poslednjem evropskom prvenstvu pred ovo koje počinje za nekoliko dana. Opet situacija, opet finale. Ti si u tom trenutku bio povređen, tako? Da, ajde da počnemo kako su nas ispratili. To je jako bilo onako upečatljivo sa moje strane, gde su možda dva ili tri novinara bila samo to veče. Mislim da smo bili u Belom dvoru gore gde se obeležavalo 20 godina Saletove generacije tog zlata. Stvarno onako neka atmosfera koja nije obećavala. Mislim, obično kad god reprezentacija ide negde, bude puno novinara, bezbroj pitanja i to traje. Ovde je bila potpuno neka drugačija priča, gde smo mi krenuli ono čuveno iz filma, bit će vam žao što ste nas ovako bedno ispratili. Nekako to je onako bio i neki motiv. Dosta smo mi pričali između nas, ok, nije bio Teo, nije bio, ne znam, pola tima u stvari nije bilo tad, bio je Bogdan, bio je, mislim, Bjelica i Marjanović od ovih malo jačih igrača u tom trenutku i to je bilo to. Mi smo imali jako tešku grupu, onda je bilo priča da li ćemo proći grupu ili ne. Jednostavno sve to što smo mi
zajedno od prvog dana priprema pa do tog leta proživeli, smo opet onako iskoristili kao opet neku motivaciju i ono da proradi naš srpski inat, da mi kažemo ok, možda jesmo slabi, ali se držimo zajedno i imamo nešto što, onako, nismo ovako raštrkani, nego smo kao pesnice. I to smo i pokazali. I onda posle su krenuli apetiti da rastu kako smo mi krenuli da igramo bolje i bolje i onda se desilo to finale, ali opet mi nismo prestali da verujemo u ono što radimo sa Saletom. Jer opet ti kažem, Sale je kao naš trener koji ne dozvoljava da u bilo kojoj situaciji možeš da padneš, da razmišljaš o porazu ili da je neko bolji od tebe. Mi smo sa takvim entuzijazmom otišli tamo. I to je bilo to što je nas krasilo. Da, 2019. Ali mora da se nadovežemo samo na to finale i na sve. To je bilo silnih nekih povreda. Bio je Lazić se povredio, pa da, Laza nam je dosta falio za finale. Ja sam imao povredu gde onako, opet je neka situacija koja nema veze sa, da kažem, nekim hroničnim povredama i šta ja znam, da je meni Voroncević utrčao iza leđa i u toj nekoj, da kažemo, zoniranoj poziciji mojoj, gde smo se svi usredsredili na Šveda koji je dominirao tu utakmicu, sam ja u tom iskoraku čuvenom, što treneri naravno ne vole kad treba da ideš napred, ja sam iskoračio unazad i stao njemu na nogu. I otišao mi je jedan ligament gde je ono bilo jako diskutabilno da li ću ja moći da igram sutra ili ne. Rusi su bili četvrtfinale, tako? Ne, polufinale, tako, da. I onda tri dana kasnije mi igramo protiv, ili dva dana na sad, da ne ulazimo u problematiku, igramo sa Slovenijom. I sad Tomašević ulazi u kako se zove, u slačionicu, ja skinu bandažu, meni je odmah ovako jedan mehur veliki na tom ligamentu, Đoković na telefonu, to je isto jedna ovako jako bitna stvar, sutra je poslao neko čuveno sirće, za oporavak ligamenata i svih tih stvari, tetiva i šta ja znam, tkiva. I sećam se da smo napravili veliki cirkus, ja i celo ceo staf medicinski, da smo mi u onom ručnom ledu sipali to sirće, da sam ja morao dva puta po dva sata da držim nogu unutra da bi se eventualno poboljšala situacija sa tim ligamentom. Međutim, to sirće je toliko smrdelo da je ceo sprat smrdeo na sirće. To što je poslao... Što je Đoković poslao avion. Dobro. Ovi moji se vraćaju sa treninga, penju se gore... Onako, jedni komentarišu da li je nešto crklo, ovi drugi šta ste ovo radili, a nas, četvorica, meni noga u onom ledu, u ovoj kanti za ručni frižder, a mi igramo karte. I to je ostalo onako upečatljivo. Čekaj, sva četvorica? Saja, Velja i doktor je bio tu, da. I ja. I podnosite to sve, a? Pa mi se navikli, znaš, ajde, prvih pola sata je bilo diskutabilno, već druga tura kad je morala da dođe dva puta po dva sata, nismo imali šta da radimo. Ja da sedim ovako, neprirodan položaj za dva sata, rekao, ajmo ljudi da napravimo nešto ako već sedimo. Nemamo laptop, nemamo ništa, ovi su na treningu, mi sami, ajmo malo, kaže, Saja, imam karte. Jesi se šta ste igrali? Igrali smo tablić. To je ekstra, pa šta drugo? Šta drugo da igraš, znaš? I onda, znaš, sutra dan, dolazimo mi u salu, Gaga gleda moju nogu i kaže, Jovke, nije ovo dobro. I bili smo u Aći Bademu, tamo radili snimak. Gaga Radovanović? Da. Da, bio nam je ovdje. Nije bio uopšte dobro. I on mu kaže, ja moram da igram sutra. I on kaže, ti nisi normalan. I rekao, mene ne zanima, rekao, ja sutra moram da igram koliko god mogu, daj samo da nađemo modul kako ja da budem na terenu. I onda je on meni došao i rekao kao, Jovke, pa to je ona najgora opcija, kao neka vrsta blokade. Ja rekao, roka i burazeru nema. Što ti posle pravi ozbiljnije probleme ako... Pa da, imao sam to posle i u Bayernu, ali ne mojom krivicom, ali sad da završim ovo. Ja stavljam nogu i on kaže, jesi siguran? I kaže, mora ti dam 70%. I onda injekcija direktno u taj mehur. Ja lepo krenem da trnem i on je rekao, sad će to posle par minuta da krene da prokrvi kako treba i ideš na zagrevanje. Ja krećem zagrevanje, majstore, kao da nemam nogu. Sve se to nekako vratilo u normalu, tako da kažem. Krenula je prva četvrtina i ja već vidim da nešto tu nije kako treba. On je non stop bio meni onako u korneru, morali smo očima da komuniciramo i on je rekao, kad posle tog prokrvljenja krene trnjenje, odmah mora da staneš.
Ja ništa, ono, već ja vidim, već druga četvrtina, ja opet malo hodam iza klupe da vidim da znaš, da ne dam prostora da noga miruje. Ja opet na teren, ovo, ono, ja već vidim, krenem već da gazim, već prste ne osjećam, ne mogu pomeram nogu. I on kaže, si dobro, ma dobro, sam sve super, poluvreme. Ja skidam ono noga bela. Od bandaža, od svega, nema, ja trudim se, ne mogu pomeram prste. I on kaže, Jovke, završio si, kao i sve to, i onda ono, Sale to čuo, došao, zagrlio me, poljubio me, hvala ti i sve to, znaš. Tako da opet, mislim, generalno, naš lepo, igraš finale. Svi smo znali da si ti igrao sa tom povredom, svi smo znali da nisi igrao u drugom poluvremenu, ali nismo znali te neke stvari iza i hvala ti što si podelio sa nama, ali reci mi to za Đoković, je li se on javio ili kako je ta komunikacija sa njima? Iskreno, mislim da se on javio, jer ne vjerujem da je Tomašević upalo na pamet to što Novak Fenomenal, radi posle da. I hvala mu na tome i onako pokazuje koliki je čovjek. Da. Kako su ti delovali, verujem da si bio potpuno koncentrisan na svoju nogu i na dešavanje na terenu, ali Dončić i Dragić, pošto govorimo iz aspekta ovog što nas čeka sada već za nekoliko dana, da li su već tada delovali onako kao jedan neverovatan i nezaustavljiv bekovski tandem? Po meni ono, ja sam njih pratio od prve utakmice tamo i za mene nije bilo iznenađenje s obzirom na to. Da. Ti celu njehovu ekipu vidiš da su oni konstantno nasmejani, da su opušteni, da nijedna situacija koja je da li je teška ili poluteška za njih je onako lagana. Kao da su na basketu, kao da su u školskoj sali na času nekom. Tako oni meni deluju, ovo što sam uspio da gledam i protiv nas. I da ne pričam, nije bilo uopšte iznenađenje za mene to što su oni došli do finala i na kraju osvojili. Da, oni su i u grupi nešto pobedili Grke, oni su pokazali odmah od starta, su oni peglali. Da. Tako, i oni su, po meni uopšte nisu bili iznenađenje to evropskog prvenstva, po načinu na koji su igrali. Da. Tako da što se tiče ovog sad evropskog prvenstva i sa Dragićem koji se vratio, mislim da će oni opet imati apsolutno razlog da razmišljaju na visok plasman. Ajde samo da pređemo na 2019. pa ćemo onda nove aktualne teme. Otišli ste 2019. čini mi se nekako ipak pod drugačijim uslovima kao veliki favoriti, kako će se pobediti Amerikanci. Da li je to možda bio i neki pritisak koji vam nije prije u tom momentu? Pa moguće da jeste. Onako nesvesno ili podsvesno, kako god, više podsvesno, pretpostavljam da jeste. Jesmo mi igrali dobro i kroz te pripremne utakmice koje smo igrali ovde i tih 7 dana što smo proveli radi adaptacije u Kini. Onako, imali smo i mi tu nekih problema sa nekim povredama, pa su neki igrači morali da miruju manje ili više, ali generalno nije ništa slutilo na taj problem koji se kasnije desio, prvo protiv Španije, onda posle protiv Argentine. Protiv Argentine mislim da je već bilo viđeno da smo onako dosta malo poljuljani što se tiče i samopouzdanja i svega. Ali za Španiju recimo baš smo onako i dobro pripremili utakmicu i onako nekako smo verovali u to. Sad taj problem oko Jokića što je bio isključenje njegovo je onako tu već verovatno uneo dosta nervoze kod nas. Tako da onako jedna velika žal onako s ovog aspekta sad trenutno, ali šta je tu, nije sve uvek onako kako planiraš. Pričao mi Darko Rajaković ovde da su bili ozbiljni ti tehnički problemi posle Španije do Argentine. Koliko iz ugla igrača ste zaista imali malo vremena za pripremu utakmice posle tog putovanja za trening? Koliko to u stvari zaista utiče na tim? Posebno posle poraza? Posle poraza u suštini najviše, ja bih rekao, iz aspekta. Ajde, imali smo sad i taj put, jer mi smo se vraćali nešto nazad, ne znam, baš je nešto bilo komplikovano, pa su imali trening, to je više bilo onako neki trening recovery trening, ne samo tela, nego i glava svih nas koji su onako bile već u nekom filmu. Setimo se da je tad Ivasa imao problem sa majkom, Bjelica imao povredu, dosta nekih stvari koje su uticale na to i onda pretpostavljam da smo svi onako već dobro bili onako poljuljani u tom trenutku. Pobjeda protiv Amerikanaca, je li bila bar neki mali melem na ranu? Pa jeste, dobiti Amerikance u bilo kom sastavu, ono, sećam se da Tatum nešto nije igrao, pa je onda i Smart nešto napustio igru tokom utakmice, onda je bila priča kao pa oni su bili slabi. Ok, kakvi god da su, nisu sigurno slabi, tako da, eto,
s tog aspekta dobiti Amerikance je velika čast sa svojom zemljom. Da. Da pređemo na ovo sada što je aktualno. Dakle, koliko si, videli smo te naravno u hali u meču protiv Grčke, ajde malo da pričamo i o tom duelu. Koliko si ti onako kao igrač, znajući šta se dešava na terenu, koliko ti je bilo stresno, način na koji smo dobili utakmicu? Pa jeste, ovaj, imali smo, to opet sad kažem ti ono što, što kod mene kao možda neka profesionalna deformacija, i sad iz ovog aspekta kao navijač naša reprezentacija malo je više vremena da se bavim ovaj, sa strane i nekim taktičkim momentima koje mi radimo u napadu ili u odbrani. Jednostavno nije mi jasno kako smo uspeli da ne napravimo faul gde Kalates daje Dorsiju loptu u korner. Generalno Kalates kao neko ko nije dobar penalđija je ili ti ade tu kompo, ovaj, su trebali da budu igrači jer smo mi bili u bonusu na koliko smo imali, tri razlike smo imali, to je jedan lagani faul koji je trebao da odvede Kalatesa na liniju slobodnih bacanja. Tako da, to su neke stvari i ovo sad protiv Turske isto, super prvo polovreme, perfektno, što sam malo pre rekao i način na koji mi igramo je nešto potpuno novo i ono što, što se meni sviđa da tu i novi igrači preuzimaju neke drugačije uloge od Gudurića koji igra playmakera do Kalinića koji onako više nije neko koga smeš da pustiš da šutne pored onih standardnih stvari koje on radi na low postu i u defanzivi. Tako da Milutinov i Jokić nema tu šta da se priča, po meni najbolja centarska linija. Ovaj, uz Vasu isto koji treba da bude lider ove ekipe. Sviđa mi se stvarno ovo kako izgleda i ovaj, samo iz mog ugla gledano kao navijač i sve to, mislim da smo trebali obe utakmice bolje da privedemo. Tu samo to ostalo, nema nikakvu zamerku i njihov sam veliki navijač. Hajdemo sada pojedinačno o Vasi Miciću. Da li ti iznenadilo u kom pravcu je njegova karijera, ajde da kažem, eksplodirala? On kada je došao u Zvezdu, nekako je bilo turbulentno, pa i u Bajernu bio taj period koji je bio sigurno takav da su ljudi očekivali više. Onda ta Turska, Banvit, Tofaš i onda jednom kod Jaskevičiju se od nekog igrača koji je backup, koji je nekako koncentrisan na neke zadatke, onako ajde da kažem, neke posebne uloge, odjednom da dođe na ovaj nivo. Da li te to iznenadilo, poznaš Vasu dobro ili ste toliko zajedni? Nije mi iznenadilo, zato što je svaki njegov korak bio napravljen onako najbolje za njega u tom trenutku. I ono što se desilo i kod mene, to je neki period sazrevanja koje, ovaj, kroz koji moraš da prođeš, a najbitnija druga stvar je to da imaš trenera koji ti daje slobodu i koji tačno zna na koji način da ti iskoristi na terenu. Tako da, apsolutno me nije iznenadio, znao sam i kroz periodu, kako se zove, u Zvezdi, bez obzira što on tu nije igrao na tom nivou. Na on je tu nekoliko sad meseci bio, tako? Da, došao na pozemicu iz Bajerna. Da. Ovaj, je on pokazao i na koji način trenira i koliko je posvećen sebi i svom telu i tako da smo i dok sam bio u Minhenu ovaj, par nekih treninga odradili sami tamo, pričali dosta o tom nekom pick and rollu, o načinu čitanja defanzive i svega ostalog. Tako da je neko ko stvarno uči iz dana u dan, koji, sveći se da mi je pričao da uvek ima neku svesku u kojoj beleži šta mu se ovaj, sve svidilo na treningu i tako da je jako ovaj, posvećen svemu tome. I nije mi iznenadilo i naravno odluke koje je pravio za sebe u ovoj mislim da je pravi put odabrao. Ajde ovako drugarski, da li ti deluje ovo sve što sve interesuje ljude da je možda bolje što je ostao u Evropi što nije išao u NBA? Ja mislim da da. Opet pričamo u moje ime. Ovaj, mada ne bi mi iznenadilo da je otišao tamo. Opet to što je on uradio zadnje dve godine stvarno vrhunski i možda i mogao da proba NBA ove godine, ali opet ono što sam uspio da vidim i da popričam sa njim i kod Bogdana i Nedovića na svadbi, ovaj, je to ono što ja mnogo volim kad čujem kod igrača, neću da sedim, hoću da igram. I suština mi je da igram, a ne da sutradan pričam, je bio sam u NBA-u. Tako da, eto, s te strane ga apsolutno podržavam i želim mu svu sreću u ovoj sezoni. Nikola Jokić, 2016. i 2019. ste igrali zajedno. Da li ti deluje sada kada ga vidiš da je on zaista napredovao, da je došao do nekog nivoa, da nama deluje da nema više od toga što se tiče genijalnosti i sve? Sad je prešao igricu. Bukvalno. Dupla. Da, ono što sam vidio sad u areni je onako, kao sa decom. A drugačije u odnosu na 16. i 19. kada ste bili sa igrači?
iskreno kod njega ne vidiš nikakvu promenu, sem da je onako dosta zreliji po komunikaciji i po svemu, ovaj, nema neke velike razlike, mislim onako, uvek je onaj isti Joka koga pričam, mi znamo. Pričam i Milo je da se on nije promenio ni malo. Tako je, tako je. Ovaj, što se tiče igre, mislim da je jako zreliji, ovaj, da je tu dosta stvari pokupio, ovaj, koje su bile neophodne, i ono što je radio sad u areni je stvarno onako, onaj šut, ja ne znam, onako se ne šutira u dvorištu, ne. Da, ono, treba uzeti, a kamoli pogoditi, tako da. Tako je, ali eto, to je za njega, to je njegov zaštitni znak, to je koliko puta dao u NBA-u, tako da, mislim, van serijski talenat na pravi način, ovaj, postaje lider ove reprezentacije i samo da bude zdrav. Delo je da nije on imao nikakav problem, nego da je više bio taj hype oko njega, njegova uloga kod Saleta i što je ulazio sa klupe. Meni delo je da on stvarno nije imao problem da se podredi kako god treba, koliko god minuta da igra, nego nekako ovde je bila atmosfera kao pa trebalo Jokić ovako, trebalo onako, nije bilo nikakvih problema u timu, tako zbog tog nekog... Nije bilo. Ovaj, sad ne znam šta je njemu više odgovaralo, da li da bude na 4 ili na 5, to je sad opet između njega i Saleta, ovaj. Generalno, njemu je lakše na pet, koliko sam ja ukapirao, ali opet, s druge strane, ne možemo da očekujemo da Joka iskače u piku, to se ne dešava, ali opet, ok, 2016. Joka i 2019. nije ista priča, pogotovo ne sad. Da. Ajde malo da pričamo i o tom tandemu, nekako, mada ćemo da odvojimo. Ljudi nekako kada pomenu Lučića, odmah se tu nekako nadovezuje Kalinić, njih dvojica, ajde da kažem, imaju taj isti vibe, imaju istu ulogu u ekipi, da jednostavno mogu da urade sve i u odbrani i u napadu i da su baš onako za sve zadatke, ali nekako mi se čini da ne postoji neko ko je sa Kalinom više vremena provodio u smislu igrački. Vi ste bili u Radničkom, pa toliko akcije u reprezentaciji. I reprezentacije, ja reprezentacije i Zvezda. Koliko te iznenađuje to što je Kalinić postao toliko dominantan, da je čak i Pešić za njega rekao da mu je možda i najbitniji igrač u reprezentaciji? Pa mene ne iznenađuje, iskreno, ovaj, kažem ti, od 2000... Igrao sam ja u stvari dok sam bio u Kraljevu protiv njega, on je tad pokazivo sve ovo što pokazuje sad. Ovaj, samo je sad opet ono sazrevanje, nešto što se stiče i ovaj, nekim kontinuitetom i igrama i svime. Ovaj, po meni su njih dvojica naši glavni motori. I ovaj, što se tiče energije, što se tiče ovaj, i fizike i atleticizma, nešto što njih dvojica daje ove reprezentacije, stvarno ono što ja mislim da bez toga ne može. Tako da uz kvalitet, uz iskustvo, ovaj, nešto što Kalina svakako ima sad i ovo što je pokazao kroz Zvezdu, pogotovo da bude jedan od nosećih igrača tu i da ovaj, bude MVP na kraju, samo je potvrdio svoj kvalitet. Tako da mene ništa tu ne iznenađuje, za Luču isto igrao sam sa njim, veliki borac, veliki pobednik, tako da... Koliko ste igrali i vi zajedno gore? Dve godine. Dve godine, tako, da, obe. I mislim, igrali smo i u Turskoj. Da. Ajde malo da pričamo sada o toj bekovskoj liniji, gde su ljudi bili prilično zabrinuti. Neko mi se čini da je Jaramaz imao taj neki sličan put kao ti, da je odavde iz beogradskog kluba otišao u Bayern i da su se nekako kockice složile za njega. Da li te on pozitivno iznenadio, posebno tim učinkom protiv Grčke, gde je bio, možemo reći, neki X-faktor? Koliko ti se čini generalno ta bekovska linija, gde je, ajde da kažem, ljudima nekako i najproblematičnije Vanja, Jaramaz, Gudurić koji nije spreman, Nedović, ne znamo kakva je situacija sa povredom. Je li imaš neke predviđanje ko bi tu možda mogao malo da iskoči? Pa za mene Jare nije bio neko veliko iznenađenje, ovaj, poenterski da, ovaj, što se tiče načina na koji igra, podsjetio me na neke partije koje je pružao u Bayernu, opet iza njega odličan iskorak dalje jer ide kod trenera sa kojim je radio u Partizanu, tako da apsolutno jedan potez na mestu, ovaj, za njegovu karijeru. Što se tiče Nedovića, apsolutno ne znam ovaj, u kakvom je stanju ovaj, njegova povreda, baš ću da ga zovem posle emisije ako ne bude spavao, šalim se, ovaj sutra ćemo se čuti. Tako da, generalno, bila bi velika žal da ne bude spreman i da ne može da ide, ovaj, kao neko ko možda pomogne na poziciji 1, iako mu to nije bilo prirodno. Ovo je mesto, ovo je već dugi niz godina, što se Gudurića tiče,
veliko iznenađenje za mene da, ovaj, i na poziciji playa može da, igra jako kvalitetno. Više mi je prirodnije da ga vidim u nekom korneru ili iz neke blokade. Ovaj, ali mislim da će za njih dvojicu biti lakše ako, ne da bude bio zdrav. Onako da, prirodnije, ja mislim, Nedoviću nego, Gudriću da bude na, toliko sa loptom. Ovaj, u nekoj organizaciji, a više bih volao, pogotovo što sam sad vidio protiv Turske, da iz to nekog pick and popa imamo Guduru na strani kao eventualnu opciju za, taj neki nastavak akcije, a po meni bih najviše volao da vidim Teatu. Da, ajde, kada već pominješ Tea, prvo mi reci kakav je bio kao saigrač u reprezentaciji. On deluje da je bio ne samo motor tima, već neko kom jednostavno može da daš loptu i da očekuješ da, će i svake akcije da izvuče, najbolje. Vi ste bili, dakle, 14. 16. 19. i 19. On je 17. propustio zbog povreda ovo poslednje evropsko prvenstvo. Da, zbog liste, ja mislim, da je bila priča. Kakav je bio kao saigrač? Posebno govorimo sada, naš, ljudi su igrali sa njim, dakle nije to ništa sporno, ali ipak ste vi na, bekovskim pozicijama i potrebna je neka posebna komunikacija i saradnja. Pa on je od prvog dana prema meni onako baš drugarski ovaj bio nastrojen, jer imao sam tad Saleta kao nekog idola u tom trenutku i playmakera od koga sam isto učio i dobio savete šta bi trebalo da radim, i njega koji je za svaki, svako pitanje imao vremena i svaki put je bio tu da, popriča sa mnom. Tako da s te strane apsolutno kao igrač svi vrlo dobro znamo, kao čovek ja mislim da onako imati njega u tom trenutku je pravo blago bilo. Zato kažem i sad, ne želim da ulazim u sad u selektorovu odluku i sve to, iskreno i ne znam šta, da li je bilo problema, nije bilo problema sad na, ovaj, nije više ni bitno, ali opet sa nekog ovog aspekta gledano iz mog ugla, ovo što sam video kako reprezentacija igra, pogotovo u tim nekim situacijama gde, ne znam, je sav fokus na, vas i na, kako se zvaše, na, Joki, da recimo on bude tu na strani koji će da igra tu zadnju minijaturu sa, Jokom, ili da Vasa bude recimo u korneru, to je nešto što, je bi sigurno rasteretilo i ostale igrače, uz naravno iskustvo koje on posjeduje. Jel te iznenadilo ta odluka o kojoj se priča i dan danas? Pa je sad malo zateškano, zato što ipak naravno reprezentacija igra dobro i niko ne želi da na negativan način utiče pričom o tome, ali nekako je to zaista bila bomba koju niko nije očekivao. Pa jeste, nekako ovaj, kroz razne razgovore koje sam, ovaj, kažem ti, vodio i sa ostalim igračima, nekako sve podsjeća na, 2002. znaš, sa katovanjem ovaj, Šćepanovića, pa Saleta Đorđevića u tom trenutku, i onda sve nekako kao mora neki šok da se desi da bi, to bilo. Ali u suštini mislim da, Pešić stvarno zna šta radi i da, će ovaj, da je Teo prihvatio to kako treba, i to je to u suštini ono najbitnije, da reprezentacija igra dobro. Da, Stefan, imaš ovde milion pitanja, proćemo samo neka, ali hajde samo da se vratimo na ono, pa da možda ne moramo da postavljamo ta pitanja gledalaca. Tebe navijači Zvezde pamte kao igrača koji, ajde da kažem, omiljen, nikada bi nije bio ni jedan problem. Taj prelazak iz, Kragujevca u, Crvenu Zvezdu, da li misliš da bi bio, da nije bilo reprezentacije? Uf, dobro pitanje, ali nemam odgovor na to pitanje. Prosto, mislim, generalno kako sad ovako iz mog ugla deluje, kao domaći igrač možda i da, ali opet s druge strane to u tom trenutku, verovatno sam možda bio interesantan nekom pomoćnom treneru u tom trenutku, ili kao evo ga, ovo je nešto novo, možda možemo da, iskoristimo i šta ja znam, možda je neki materijal za, nešto, možda i da, ali ovako reprezentacija svakako rešila sve dileme oko toga, i da ja budem u Zvezdi, ja sam navijač Zvezde od malih nogu i tako dalje, tako da ovaj, pretpostavljam da bi možda i bilo, možda kroz godinu, dve dana da sam ja ovaj, ostao tamo i da odigram još koju sezonu, ali opet, stvarno, nemam, odgovor, nemam to pitanje. A po čemu pamtiš godinu Crvenoj Zvezdi? Koju? Sve, ajde da kažemo ceo period u Crvenoj Zvezdi, dakle sada kada ipak ljudi, teško mi objasniti posebno strancima kakva je ta atmosfera u Pioniru, kakav je taj odnos prema navijačima, kako je tebi sada sve to izgledalo iz, sa ove distance? Pa
Pa, ajmo prva godina. Prva godina za mene onako bila dosta teška. Kao što si rekao, svuda je prva godina nekako. Da, prvo, mislim, na način rada, na sistem i sve to, jako su mi teško padali trenzi prvih mesec dana, jer smo kod Mute dosta opuštenije radili. Nismo imali toliko zahtevne treninge, niti toliko informacija. To je bila prva stvar, adaptacija na sve to. Druga stvar, onako, svo to uzbuđenje kod mene da sam konačno ušao u crveno-beli dres, da sam tu, da sam u pioniru i da sve to mogu da osjetim je nešto što je onako ispunjenje dečačkih snova. I naravno, Euroliga kao najbolje takmičenje u Evropi. Kasnije, sveća se kup u Nišu u svom rodnom gradu sa Zvezdom. Znači, onako, doživljaj neopisiv. PABA liga, posle toga, onda 2015. godina. Onako, dosta je tu bilo turbulencije oko stranaca koji su potpisivani tad. Međutim, ja sam u tom trenutku, onako, prošla je prva godina, ok, sad znam sistem, znam trenera, znam većinu igrača, jer domaćih igrača nismo menjali. Maltene, sad je drugačija priča. Sazreo sam, počeo sam drugačije neke stvari da radim, malo više da slušam možda u toj godini, ali generalno hoću ti kažem da kad je Gal Makel došao tu, ja sam odmah rekao, sine, šta ti radiš ovde? To su neki potezi bili. Prvo, ne volim igrača koji dolazi iz inostranstva, koji ima neki svoj program i konstantno je van ekipe. To je A gde ti je delovalo na treningu? Na treningu, da. Ja sam onako toliko bio pun sebe u tom trenutku da sam rekao ovo će biti moja godina i to je bilo tako. I na treningu se to odmah videlo, međutim on je stranac bio. Ja sam bio BK, Preba je bio tu pored mene i ja sam ono radio i tačno na svakom treningu se videla velika razlika u odnosu. On je došao valjda iz NBA-a. Jeste, igrao je tamo. Ali više, onako, da. Veš je Dallas ili tako nešto? Dallas, da. Onda odem u teretanu, majstor radi nešto svoje, mi smo ovamo, znaš, nekako super majstore, imaš ti svoj program, ali ako već svi radimo zajedno i ovde smo ekipa, onda radimo zajedno. Baš je delovalo da nije deo ekipa, tako znači je bilo tokom celog njegovog perioda, tako? Da, bile, mislim, jako diskutabilna priča sa njim. Onda na terenu isto neke stvari koje on pokupio u NBA-u, pa je to hteo da implementira kod nas, jednostavno nije išlo. I onda smo odjednom znali da ta priča neće ići ovde. I onda se desila ta utakmica u Minhenu, gde se on povredio tako što je pošao na ulaz desna leva i samo je pao dole i niko ne zna šta se desilo, samo je on izvrnuo zglob. Ili je loše doskočio ili je na prvom koraku se nešto desilo, to više niko ne zna. I onda su meni prišli ostali i rekli kakva je situacija, Jovke, ti si sutra prvi play. I onako kod mene, rekao to. Odem ja kod Rebe, rekao, Rebo, ja i ti smo sutra sami, nemamo pomoć. Sve šta god ti treba, preko zagrevanja, preko pripreme, ovaj igrač radi ovo, ovaj radi ono, kad budeš ušao samo mirno, stabilno, nema žurbe, nema jurnjave, sve što ti nije jasno, odmah pita, ja ću uvek da budem tu pored klupe. I onda ide ona čuvena slika gde se ja on držimo onako, glava, čelima smo se nešto sudarili tamo. I onako, bilo mi je drago da sam mogao da mu pomognem jer je isto veliki radnik bio i okej, za njega je bilo teško u tom trenutku da dobije šansu i on je to vrlo dobro znao, ali je bio veliki radnik i ostao do dan danas, ali drago mi je zbog njega da je odigrao dobro, da je pokazao da može. I to je u principu to. Onda je sve već krenulo nekim drugim pravcem i za mene i za klub. Šta ti kažem? Sve onako, kući stoji ovih, ne znam, stoji nešto utakmica, 190 i nešto sam dobio da stavim na zid u svojoj sobi kad se budem uselio u stan. Tako da imaću svoju jednu malu sobu gde će sve to da mi stoji. Onako imam baš lepe uspomene, imam i neke malo lošije vezano za stvari oko nekih povreda, što ovom prilikom ono što sam ti rekao, sam želao da dođem u podcast da pričam, jer konstantno mi ljudi pričaju kako su ti leđa i šta ja znam, ja pet godina nisam propustio utakmicu zbog leđa, niti sam imao problem sa leđima, imao sam ih u Zvezdi,
u Bayernu smo to rešili. Hvala Bogu, stekli su se neke nove radne navike vezano za vežbe i ostale stvari, tako da apsolutno da kusnemo drvo, nemam nikakvih problema sa kičom. Ajde dok ne pređemo na pitanje gledalaca, da mi kažeš, pominješ Rebića, da li postoji neko objašnjenje, mi o tome često pričamo ovde u podcastu, zašto više nema uopšte playmakera, kamo li oni koji bi mogli da iznesu reprezentaciju, govorimo o ovim nekim mlađim selekcijama i mlađim kategorijama? Opet teško pitanje. Ovaj, je li to nezahvalna pozicija? Je li teško pronaći? Da li ono što Kuzma često govori o tome da je možda i naš sistem takav da ne uspevamo da izrodimo takvog igrača zato što ga ne čekamo, zato što odmah mora sve i onda je lakše možda dovesti strance nego da nekog dete pustiš da se kali na toj poziciji? Pa činjenica što se tiče i Zvezde Partizana, da su očekivanje velike i da sve mora sad i odmah. I to je cena koju Reba mora da plati, koju Boriša mora da plati, Teja i nekolicina drugih igrača. Jedini koji je tu imao benefit od svega toga jeste Gudura u jako kratkom vremenskom periodu i na kraju, evo, posle niz godina, Dobrić, kojem je trebalo i vremena i prostora da on dođe da bude na ovom nivou na kome je zadnjih par sezona. Tako da jeste to veliki problem. Opet kažem, mi smo možda i ja i Kalina imali tu neku sreću da smo uvek imali taj neki treći klub, to je bio Radnički za nas, gde smo mogli da igramo sa malo manje pritiska, da smo mogli da imamo pravo na grešku, gde smo mogli da budemo i sačekani za neke loše partije i loš period. I složio bi se s jedne strane sa Kuzmom da je to problem što se tiče Zvezde i Partizana. Kako ti je delo Zvezde i Partizan sada i to što kažeš mora odmah sve sada? Dolaze neka pojačanja za koje ranije nismo verovali da će uopšte da se priča da dolaze u klub. Generalno, ovo što se dešava u našoj košarci, Zvezda i Partizan sa tim nekim ambicijama da se napada top 8, okretanje strancima, kako ti se sve to čini? Pa iz perioda kad sam ja bio u Zvezdi, za nas ovoliko stranaca nije bilo pojmljivo. Iskreno, ne sa aspekta para, nego generalno smo kroz Radonjićev sistem imali tu okosnicu domaćih igrača uz neophodne strance koji bi trebali samo i kroz to neko zajedništvo i kvalitet da podignu i nas i da odrade svoj deo posla. Generalno, mnogo stranaca u ekipi je problem, recimo da sam ja trener, za mene bi bio problem zato što je to po meni nešto što zašta nemaš puno vremena, moraš jako brzo da uklopiš. Ono što sam ja u Panathinaikosu video za ovih 6 meseci što sam bio tamo je nešto slično, mislim, ne da je Bože da je nešto slično, ali opet kažem, toliko stranaca sad u Zvezdi, u Partizanu isto bilo prošle godine i to nije garancija za uspeh odmah. Znači, i kad smo pričali prošle godine, ja i sa Kalinom i sa ostalim igračima sam rekao, razlike između Partizana i Zvezde u domaćim igračima. Stranac će da odradi svoj deo posla, ali domaći igrači su na strani Zvezde. Ono što Radonjić zna i on je na konto toga prave. Sad je ovo sve potpuno novo. Partizan ima kontinuitet sa Željkom, ima tu stranci koji su svi ostali maltene, doveli su ono što im je falilo. Zvezda ulazi sad sa potpuno, da kažem, novim imenima i novim igračima i mislim da će možda tu u Zvezdi biti malo teže ove godine. I sa novim trenerom, koji sve treba da ukomponuje, pritom je mlad. Da, to je onako, kažem, zahtevno prilično. Ovako kao neko sa strane ko gleda, ali opet mislim da taj sistem koji je Radonjić imao, da će taj sistem verovatno i biti nastavljen i ove godine. Kako ti je delo, ajde, kada smo već kod Radonjića, nadovezujemo se sa jedne na drugu priču, ali taj njegov prelazak u Panathinaikos, nekako iz ugla nekoga koji je bio u Panathinaikosu i kažeš sam da tamo nije nekako sve baš funkcionisalo, delo je da može da bude samo bolje sa Dejanom na klupi. Pa sigurno, ono što oni nisu imali ove godine, to je neka disciplina i neka odgovornost. To je ono što sam ja gledao pre nego što sam potpisao tamo i ono što sam doživao i sam tamo sa njima. Dosta sam pričao i sa Pedulakisom pred kraj play-offa i sve. U suštini, najveći problem je to što nisu imali, da kažem, autoritativnog trenera. Ono što su mene lično pitali vezano za Radonjića, ja sam im rekao to što Pedulakis traži, to je Dejan Radonjić.
I ta disciplina, to zajedništvo, odgovornost i sve ono što on traži, jer on je old school, čovjek ima 70 i kusur godina. Tako da me nije iznenadilo to što je Radonjić otišao tamo. Pričao sam i sa njim o situaciji u klubu. Ja sam samo rekao da to što je ove godine sigurno neće biti sledeće godine, to jest tu sad njegovo mandato tamo, tako da ne znam koliko će mu značiti da mu bilo šta kažem, jer nećemo ostati dva igrača, što se na kraju desilo. Ovo što sad on radi je opet s jedne strane biramo provereno, dovodimo igrače sa kojima sam radio, što je apsolutno okej, jer treba da taj svoj sistem implementira tamo da ga i drugi shvate. Ako nemaš par nekih svojih igrača, onda će da bude problem, jer može da se desi ono što se desilo u Bayernu. Tako da ja mu želim svu sreću i nadam se da će da ostavi dobar utisak tamo. Da, vreme je za pitanje gledalaca, već sam ovde video, ali hajde da krenemo od toga. Pozdravljaju te zaista brojni fanovi i brojni gledalci iz Niša. Da li imaš neko objašnjenje zašto jedan tako veliki grad, i opet smo ja i Kuzma pričali o tome kada već kažeš teška pitanja, zašto Niš nema više košarkaša? Da li to ima veze sa nekim lokalom u smislu da tamo ne funkcioniše neki klub, da se sve svodi na taj kup koji se spusti dole na nekoliko dana? Pa iskreno, ovo što sam ja uspeo da vidim za ovaj period gde sam radio oporavak od povrede prošle godine, nekako jeste Niš i veliki grad i studentski grad i po toj logici bi trebao da ima jednog dobrog prvoligaša svake godine, međutim tamo se neke čudne stvari dešavaju i evo sad koliko sam uspeo da, pošto ne stižem da pratim sve, da oni, da, to jest da mi nemamo nikakvog predstavnika u prvoj ligi. Sad, što je to tako, to je verovatno pitanje za ljude koji su dole i u Konstantinu i u ostalim klubovima, da oni kažu nešto više o tome, da bi mi imali približniju sliku šta se zapravo dole dešava. Kao Nišli ovako sa strane je apsolutno neprihvatljivo da u stvari imamo samo taj kup i da svi čekamo taj kup. Mislim da bi trebalo ozbiljno da se poradi ne samo i na košarci, nego i na ostalim sportovima koji su krasili naš grad, i rukomet i vaterpolo, pa i taj mali fudbal jedno vreme, tako da dosta nekih stvari se tu ugasilo i spustilo na neke niske grane, što je stvarno onako loše za jug Srbije. Pitaju te za Markusa Williamsa, saradnja sa njim i period kada ste igrali zajedno. Tata. Pitaju da li je možda jedan od najboljih saigrača koji si imao? Saigrač kao saigrač, ja mislim da boljeg playmakera nisam imao pored sebe. Jeste u kontaktu i dalje? Nismo u kontaktu, slabo smo i bili u komunikaciji. On je više sa Đenkom bio tamo konstantno partner i onda su njih dvojica pravili show program. Kad si već kod toga, Đenka, je li malo drugačiji tip od Markusa Williamsa? Pa jeste, on je poprimio dosta naših stvari, a i vidi se da je on stvarno želeo i da se trudio i da nauči naš jezik i da prihvati neke naše običaje, tako da Đenka je naš brat. Je li te iznenadilo kada si čuo da se vraća u Beograd, da će igrati za FNP? Pa i jeste, pravo ti kažem, ali opet, očigledno je vezan za Beograd i za Srbiju, tako da s te strane me možda i ne čudi toliko. Da, pitaju te za opet te silne povrede leđa, ali mislim da si ovde najbolje objasnio o čemu se radi, da leđe više nisu problem već toliko godina unazad. Pitaju te za diskus herniju, da li si imao neku operaciju, ali kažem ako nisam, hoćeš... Nisam, rešavao sam isključivo injekcijama. Prvi kontakt sa Johanom sam imao preko Saleta i Luče, pa sam onda 9 dana proveo tamo, to je baš bilo pred finale protiv CDVite u Zagrebu. Bio sam 9 dana u Minhenu, ponedeljak, sreda, petak sam primao te tretmane, utorak, četvrtak radio vežbe i to je Kari Pešić bio sa mnom tamo. I na oporavku svoje desne noge, ja bih rekao, ako se dobro sećam. Tako da, u suštini, kad sam uporedio magnetne rezonance, kad sam stigao u Bayern i kad sam napustio Bayern, to je potpuno druga kičma bila. Ali opet, uz rehabilitaciju kako treba i uz prave vežbe i te stečene navike, sad nemam problema nikakvih. Ajde, idemo malo... Zato vozim i ove malo niže automobile. Malo revijalnih pitanja. Šta Jović preporučuje kao specijalitet u kafani u Voždovoj na Pevcu? U
U Voždovi na Pevcu, Teletinu ispod Sače. Pitajte kako je bilo igrati sa reperom Korona. Ja ne znam čemu se zove. Reper Korona je... Kako ne znaš repera Korona iz Laskovca? Ne, znam da je reper, ali ne znam kako ste svi uvezili. Mi smo bili playmakerski tandem u Nišu. Ozbiljno? Da. On je bio prvi playmaker, znači, ja sam bio drugi. Znači, to ja sam mislio da ste se sad nešto neki... Ne, sad ćemo, to ćemo lako sad, nego tada u tom periodu... Sad mi su neki spotovi sad, znači on je bio basketaš, on je bio dugi niz godina, da. On je bio dugi niz godina i bio je ovaj prvi playmaker u našem timu, ja sam bio backup. A čekaj, godište ste isto? Ne, on je 88. Da, ja sam mislio da je nešto ovaj, sad neki, nešto se dešavalo nedavno. Javit će se taj ako je buden. Jel? Ovdje kažu da postavimo jedno revijalno pitanje, odnosno za ovaj prvi free bet. Ajde, pitanje je naravno u vezi ovoga što sve priča Stefan. Ko je bio, kako se zove ime čoveka koji je uticao na njegov prelazak iz Niša u Slogu i prvi koji odgovori naravno dobija free bet. Znate kakva je procedura, pošljete na Instagram Luka i Kuzma, sve to Kuzma rešava pritom dole iz Crne Gore. Iz Max Bet. Tako je, dakle sve je uvezano. Dakle, ko je, kako se zove... košarkaški radnik, jel sam lepo rekao, koji je uticao najviše na prelazak Stefana Jovića iz Niša u Slogu iz Kraljeva. Ko prvi odgovori, dakle, dobija free bet. Umeđu vremenu, ajde malo o toj saradnji i godinama i utakmicama i svemu što si proveo sa Stefanom Markovićem. Nekako ljudi vas poistovećuju u smislu da ste jednako posvećeni svakom detalju u košarci, da imate jednu posebnu energiju i u napadu i posebnu u odbrani. Pa, iskreno, prvog susreta se ne sjećam sa Pefijem, ovaj, kroz trening i sve, to je malo ovako lakša priča. Ovaj, da, znao sam apsolutno koja će moja uloga biti. To je prvenstveno jako bitna stvar, gde god asi. Druga stvar, imao sam njega koje uvek, kao i Teo, bio taj koji je uvek bio raspoložen za šerovanje ovaj, svog iskustva, da uvek može da ovaj, nađe dva minuta da ti kaže ok, ovo si radio dobro, ovo nisi radio dobro, tako da sam ovaj, možda smo malo manje komunicirali, ali ja sam onako, ono što sam ti rekao, dosta pratio, to je meni onako useđeno od malena da sve stvari moram da pratim, da vidim i od tačno sam znao, kad Stefan bude otišao u penziju, drugi Stefan je tu i onda ću ja morati da nasledim tu štafetu i da ja moram da što pre ukapiram šta treba da radim, ovaj, lakše će mi biti, tako da kad god sam imao nekih problema, uvek su oni bili tu da me posavetuju, da mi kažu, pogotovo 2014. godine, tako da ovaj, nema šta, veliki borac, veliki pobednik. Vi ste u Himki koliko zakačali zajedno? Ništa. Ništa, tako? Ja sam došao posle njega. Pa da, dakle, jednog menjaju drugim. Ajde samo malo kratko u Rusiji. Raspad Himkija, na stranu sve ovo što se dešava sa ruskim klubovima, nekako li ti teško to palo? Zato što ipak si malo pre rekao, a i nekako je delovalo da je Moskva bila sredina gde si se nekako našao. Pa jeste, ovaj, stvarno je bilo prelepo ovaj, do te korone, posle korone. Ovaj, mučno, jel? Pa, ne znam, ne znam kome je bilo lepo u tom periodu u koroni, ali opet s druge strane, mesec dana sam probao sam bez porodice tamo. Dosta je tu bilo konfuzije u klubu. Jedna osoba priča engleski, ostali ne pričaju uopšte. Pa onda kad će moći da obezbede letove i sve to, da porodice stignu. Tako da ta druga godina bila dosta ovaj, turbulentna. Pa sam onda opet, kako se to kaže, opet doživo povredu, što opet ne znam na koji način ću više da izbegnem te neke situacije, jer jednostavno ovo nisu stvari koje hronično vučiš. Banalan primjer, igrali smo protiv Lokomotive i subotu i nedelju, imali te dve pripremne utakmice, ja sam trčao pored playmakera, Cummings je bio pored mene, i klinac koji je ovaj, dobio šansu da igra i počeo da trči ka meni. I on je majstor iskoračio ka meni, jedno čovek je ko skakavac, ima 4 metra raspon. Čekaj, kako se zove, znamo iz Lokomotive? 25-ica je, ne znam, u... Čovjek iskoračio, ja s obzirom da njega nisam ni video jer sam igrao odbranu, u punom sprintu ja levom nogom nagazim na njegovu desnu i pokidam dva ligamenta, treći bio pred kidanjem isto. I to je bila priča da li ću ja otići na operaciju ili ne. Znači, apsolutno se dešava nešto kao Evo Roncević, još sam stao na nogu,
tako sam stao i ovom. I onda Jovića nema 3 meseca. Treba tako tih da... Rusa na terenu izgleda treba bežati, a? Nekako... Pa, mislim, stranci nisu hteli da dođe. Naravno. Stranci nisu hteli da dođe da igraju. Ali okej, okay, prva godina je bila stvarno dobra. Igrali smo fino, bili smo prvi 19-1 smo imali u domaćem prvenstvu. Sedmi smo završili ovaj pred koronu. Onako, jedno od uspešnijih sezona, hoću da kažem, kroz Evroligu. Ono što su oni igrali pre toga, mislim da je ono nije bilo vredno ni pomena. Ali sa ove s druge strane, opet pričamo o situaciji da su ruski doktori, jel tako, vrhunski, ono što sam ja opet imao, nije uopšte, sad ne aludiram i niti vređam bilo koga, jednostavno razlog što sam napustio Himki jeste korona s kojoj sam igrao mesec dana. Jer se nisam osjećao lepo i niti dobro u Kaunasu kad smo završili utakmicu sa Žalgirisom i ušao sam u autobus i u tom trenutku sam počele su ono da mi se vrte neke slike, sve da mi se vrti u glavi. I onda sam pomislio u trenutku, ajde, završili smo utakmicu, dugo sam bio na terenu, možda je šećer pao, da uzim neku čokoladicu. Međutim, već vidim da krećem teško i da dišem. To je bio 8. januar. Ja izlazim ispred i sad ono, čuveno oni ljudi koji nas čekaju za autograme, onako umeju da budu nekad i onako dosadni i sve to. Čovek da nije bio tu, ja bi pao direktno glavom na stepenik. Znači ja sam pošao levo, desno, ponovo levo, znači počeo sam da idem, da se teturam po ispred autobusa, čovek me uhvatio i spustio me dole. Taj što je čekao za autogram? Da, što je ostao i posle utakmice. I u tom trenutku meni je pala glava, ja nisam mogao podignuti glavu. Tu su takvi bolovi krenuli u vratu, u ramenima i sve, i ja sam rekao, ljudi, nešto je sa mnom... A si tokom utakmice imao neke simptome, bilo kakve neče? Nisam imao, ali sam osjećao neku malaksalost u drugom poluvremenu. I onda odem, rekao, kažem treneru, rekao, ja bih da odem do sobe da se istuširam, nešto se čudno dešava sa mnom, imao sam ovog Jureta Slovenca sa mnom, koji je isto tu uskočio u pomoć sa nekim vitaminima i šta ja znam. Ja se istuširam i primetim da se nešto čudno dešava. Ne osjećam kupku, ne osjećam parfem. Stavim ja masku i siđem dole na večeru i prvo odem kod trenera i kod doktora i kažem, ljudi, nešto nije u redu, ja ne bih da sedim za stolom gde su ostali igrači, zlu ne trebalo. I oni kao, ajde pravoslavni, tako su me zvali, ajde pravoslavni, kao, nije ti ništa, nema korone kod nas. Kao, rekao, ljudi, dajte malo ozbiljnosti, znaš, mislim, imam i trudnu ženu kući i sve to, rekao, dajte malo. A miris ništa, znači? Da, izgubio sam miris, ukus je vratio, bio je okej, ali mirisa nigde. Ja uzim sve večeram sam, inkognito, ovamo preko puta. Ovi ceo dan i sutra dan kad smo došli, oni teraju sprdnju sa mnom kao, ajde, šta ti je, korona postoji iz, ne znam, 80 i neke godine. Rekao, ljudi, imali smo kondiciju ovog fizioterapeuta koji je bio na respiratoru, jedva preživo čovjek. Ko dajte malo... Pritom, doktor CSKA je preminuo. Tako je. I to se sve neposredno posle toga dešavalo. I sad ja gledam u čemu se radi. Ja dva dana kasnije, 5 dana, 85 temperatura ne može da padne. Znači, ja ne mogu iz kreveta da uđem. Čekaj, nije valjda da si trenirao u tom periodu? Ne, tad nisam mogao. Da, da. Ali šta se dešava? Ja se javim tamo lekaru da je meni malo bolje. I o meni četvrtak i petak dođe, daje infuzije da mi osveže organizam i sve to. Mi u nedelju igramo protiv Uniksa. Kaže, ajde ti majstor, u subotu dođeš na trening. Ja se onako gledam, okej, bolje sam, nisam više tako umoran i šta ja znam, ajde da krenem ja malo da probam pa da vidim. Jer tako kod mene, čim sam malo bolje, ja odmah u patike i na teren. Krenem ja da trčim, imali smo ono standardno 2:0 nešto polaganje za zagrevanje i ja posle treće dužine krenem da kašljem. I to baš onako u kontinuitetu i kašljem. Rekao, ljudi, nešto nije kako treba, ne mogu više da trčim, jedva borim se za dah. Kaže, dođi ti, majstore, sutra da igraš utakmicu. Ja sutra dođem da igram utakmicu, odigram prvo poluvreme. Krene opet kašalj u drugom poluvremenu, ja peškir i sve, i sklonim se i trener kaže, ajde, Stefane, na izmenu. Kajem, majstore, ja ću da umrem, rekao, ovde, ne pada mi na pamet. Ja se, rekao, mora da razumeš, rekao, ja nisam u stanju. Kao, ne, kaže, ajde, kao, treba da zameniš tamo Šveda. Rekao, ja sam... Čekaj, ja sam Kutinitić bio? Ne, bio je pomoćnik, prvi trener druge ekipe koji ga je smenio. Ja kajem, rekao, majstore, ne pada mi na pamet.
I sutra dan sam došao ponovo na infuziju i on me gleda, kaže, Jovke, ti si juče bio žut. Ja sam rekao, podakle ti ideja da me teraš da igram? Rekao, evo, došao sam, 5 dana sam ležao, nisam ni za šta, došao sam da probam i sve to, video sam da ne mogu, rekao sam, ti me teraš da igram. Kaže, korona, a? Pa rekao, izgleda jeste, jer sve simptomi imam, nema miris, bolovi u gornjem delu, leđa, ramena, ne mogu ništa vraćati. Čekao, bilo nekog testiranja te? Ja sam sve radio privatno. Onda igramo 21. igramo protiv Panate u Atini, stiže meni izveštaj, akutna faza, korone. Bio sam ono, ne znam, AGG, kako se ono zove već. Da. Ja pošaljem ovde svude, u, malo te dajem sad, izvini, ali ma, hoću ti kažem... Ma nevri priči, pa ove ljudima bre neverovatne stvari, ovo ne može čuješ. Ja dođem i kažem, reko, pošaljem i menadžeru i kumu dole i sve to da pogledaju te analize i oni meni kažu kao, Jovke, sklanjaj se. A ja u avionu bio. Ja stavim masku, odem na zadnje sedište, da ne budem pored igrača i trenera. Ja mu pokažem, reko, dok, kaže, ma ti si, ovaj, imaš antitela, dobar si. Jako Đure, to rekao, Đure, ajde, ne znam, rekao, ko je, rekao, lud ovde, jer sam ja lud, jer su oni ludi, nemam pojma šta se dešava, rekao, li imaš puls metar, imam. Stavim ja puls metar, krenuo sam ovaj sa klupe, posle minuti 10 puls 197. Bije srce, znači, ja, ono, gledam Đureta, Đure zove trenera, vadi ga napolje, ne može, meni radi srce. To nisam čuo, osim na ovim testovima opterećenja, 197. Imam, pokazat ću ti, imam u telefonu. 73% sam bio u crvenoj zoni. Katastrofa. I on kaže, kako da ga vadim samo što je ušao na teren? Ja rekao, okej, okay, kakva je priča bila. Ja ono, pozovem lepo lekare i gagu, on kaže, okej, okay, beži u izolaciju tamo, kakvi je Rusi, sedi tamo dok se ne stabilizuješ, nema nazad. Ja 2,5 nedelje, 3, ne znam sad, ne mogu da se setim, uzmem voljno. I samo im kažem, rekao, ljudi, ja moram da se sredim, moram da uzmem, kako se zove, da odmorim, da popijem terapiju koju treba da uzmem, pa da odradim posle toga sve testove da bi mogao da dođem. I onda se pojavila ta priča da je glavni ovaj sponsor nešto trebao da dobije, tako su bar Rusi pričali sad, ja ne znam da li je to tačno, politički se tu nešto izdešavalo i onda je on rešio da digne sidro i ovaj, počeli su da kasne plate. I sad... Ja sam u tom trenutku već krajem januara mogao da se pokupim i da odem kući. Ja sam rekao i ženi mojoj i ovima, rekao, ljudi, nisam ja taj tip da ću ja sad da se skupim i da odem. Ja moram da odigram utakmicu. Želim da odigram utakmicu, da ne bude, evo ga, pravoslavni je rešio da odleprša. Što ste zvali pravoslavni? Pa tako, pravoslavni. Tako su, mislim, i Pefija zvali. I ovaj... Mislim, znam zašto, mi da, naravno pravoslavci, da, ali... Zbog toga, tako je bilo lakše. Neko me zvao Jovke, neko me zvao pravoslavni i onda je tako ostalo. I hoću ti kažem, najgore gostovanje Astana. Sirijarka arena. Male krsne do tamo. Nismo dobili nikog mesec dana. Mi dobijemo na kraju, ja odigram super. I to ovaj sad trener što je došao u CSKA mi kaže, prošle godine si mi dao koš za pobedu, sad te nema mesec dana, sad si došao da igraš i ja odigram najbolju utakmicu protiv njega. I mi dobijemo i ništa, skupimo se sve, odemo u hotel, ode večera, sutra dan trening, ja dolazim, rekao, ljudi, ja sam rešio da odem. Rekao, evo da dođem da vam kažem, rekao, nije sad toliko, ovaj potez koji trenutno ovaj koristim je za zbog mog zdravlja. Rekao da nisu pare bile problem. Vi ste imali tada pravo da odete, al tako? Da, svi. Da, već su pre mene 4 igrača su već otišla. Ostali smo ja, Bertans i tim. I onda smo svi tu vagali šta ćemo, kako ćemo, međutim način i odnos je bio dosta turbulentan i onda sam ja zvao mog agenta i rekao sam, slušaj, rekao, molim te, znači ovo više nema veze sa košarkom i sa svim stvarima, samo me vadi odavde. Znači, zamisli ja koji ono, da, mogu da se prilagodim svemu i da trpim, razumeš, nije sporno da je naš trudna žena kući, ovo mi kaže akutna faza, razumeš, trudnice umirale u tom trenutku i ja sad slušam nekog ko mi kaže, korona ne još postoji. Još pritom si osetio u svom organizmu, ajde, pa, papir je drugo, ali osetio razumeš, si to... Razumeš, i sve sam privatno išao da radim i onda sam rekao, ej, ovde je bre moja glava u pitanju. Ja bukvalno? Ono, pokazat ću ti, rekao sam ti posle da vidiš. I jednostavno, to je bio razlog, jer ja nisam znao više kako se borim sa njima.
te ovo, te ona, sam rekao, okej, ljudi, nema problema, ja sam rešio da odem, došao sam da vam kažem javno svima, rekao da ne bude, ja sam otišao, a skupio sam kofere kao što su radili pojedinci. Ko beše, Miki, ko beše? Ne, Miki je ostao, bio je Buker, bio Buker. Je Repko. Da, je Repko je ostao. Bio je ovaj, što je sad bio, baš u Šehiru je bio posle nas, isto je Digo Sidro, Robinson, on je isto otišao, Monroa su oterali, tako da... Hajde kad si već kod Himke, reci nam sa Švedom, kako je biti sa njim u ekipi? Jesi imao nekada to iskustvo da neko ima toliko slobodu da radi šta god hoće? Nisam iskreno, ali mi nije jasno kako, jeste on vanserijski igrač ovako, ali nije mi jasno kako se niko nije, jeste jednom Kurtinaitis je pokazao zube na polovremenu protiv CSKA u domaćem prvenstvu, kad je video da je Šved u svom nekom filmu i da on radi ono što inače radi, ali samo što to nema efekta sad, i onda je na kraju rekao, ćeš ti da igraš ili nećeš da igraš za tim. I on kaže, pa ja igram, ako nećeš, ostani. I onda je on mu je nešto na ruskom rekao, onda ga je ostavio u slačionici, mi smo dobili utakmicu. Tako da imao sam ja par nekih situacija sa njim, jer naravno ja, okej, što svi znamo, igram za tim i nije mi problem. Ali u par nekih navrata sam morao da trpim neke stvari gde je jednostavno ok, kad ima rezona, nema nikakvih problema. Ali bilo je par situacija, recimo u Valenciji, gde smo u prva 3,5 minuta, mi igramo dobro, ne znam koliko smo imali, desetak već poena na samom startu i sve to, i on je prišao meni, pazi, jedinom igraču koji dodaje loptu tamo. Kaže, već si me 3 puta preskočio. Kažem, rekao, tebi nije dobro, ja mu kažem, rekao, tebi sine nije dobro, rekao. Čekaj, ti on to kaže onako drugarski ili malo onako pahato? Ne, dođe onako, pahato? Znaš, dođe i kaže, ej, kao, Jovke, 3 puta si me preskočio. Ja rekao, majstore, ja ću sad lepo da izađem, pa onda da vidimo ko će ti dodaje loptu. Znaš, mislim, figurativno rečeno. I onda je bila, mi igramo perfektno bez njega i sve to, i na kraju, zadnje 2 minuta, vraća se Šved. Ja vidim nekako onako, telo, onako uspavan, dugo je sedao, znaš, i ja kažem, rekao, jesi okej, jel možeš da igraš, rekao, lomimo utakmicu sad, rekao, imamo 5 poena viška, kao, ne, sve super, rekao, hoćeš nešto za tebe, jer on je uvek taj, on kad uđe, on traži inicijativu, hoću loptu, daj mi loptu, ja kažem, rekao, jel treba nešto za tebe, rekao, ja sam u super ritmu, mogu ja, nije sporno, on kaže, ne, igraj ti, ja odigram isto, snake move, je Repko bio u korneru, je Repko trojka, i sad oni su već osjetili, nisu ni oni naivni, znaš, pick and roll, mi sve preuzimamo, i Šved je u svakoj izolaciji tamo sa Dubljevićem, i onda je to krenulo, jedna trojka, jedan koš i faul, jedna trojka, jedan koš i faul, i sad se lomila priča, Šved u korneru, opet ja pick and roll, na sredini sa Bukerom, oni su nešto iskakali, i to sam sa Dubijem pričao, posle kaže, brate, da smo igrali ovako, ti bi 700 puta prošao na ovaj snake move, kaže, ovo je katastrofa. Ja pas na 45, je Repko korner, i sad je Repkov igrač i igrač iz rotacije trče na Šveda. To je povratni pas, je Repko već 3 trojke ubacio odatle. Ovaj šutne granatu, majstore, iz kornera. Mislim da sam prenosio te meče, sećam se da sam se ja... Šta je uradio? Pogodio tablo, da, vrh tablo, ono. Jeste, oni. Da. I sad mi stojimo, mi gubimo utakmicu, ja u slačionici i čekam ga 45 minuta, se tuširam sam. Ovi svi ulaze, izlaze, ja čekam njega. Kažem, rekao, jeli, Ljoha, na šta liče, rekao, kao, na šta, kao šta? Pa rekao, igramo dobro, treba dobijemo Valenciju na strani i sve to, da nastavimo neki kontinuitet. Na šta ti liči ovaj šut iz kornera, onako? Rekao, to je ekstra pas nazad. Ste sami bili tu, a? Sami, a on zadnji došao, se tušira, ja čekam, njega sam teo da sačekam i čekam ga. Ja ga pitam, rekao, što smo se mi onda klali ovde, igrali celu utakmicu, ginuli, krvarili, kad si ti, majstore, došao i jednim šutem rešio sve. Kaže, pa nisam ja korner igrač. Ja rekao, dobro, sve si mi rekao, majstore, ja razumijem, sledeći put ako ćeš tako da igraš, Jovki će da bude na klupi da te bodri peškirom. Šta drugo ti kažem, rekao? Ja igram 34-5 minuta tamo, poginu smo tamo svi, ti si, majstore, ušao zadnje 2 minuta i rešio meč. Ekstra. Mislim, hoću ti kažem,
s jedne strane, naš, niko se ne obazira, onda dođe i trener kaže, a imali smo teško gostovanje, imali čarter. Paradoks, razumeš, ne znam kako da objasnim, da li smo mi ludi, glupi ili šta smo, kad trener i svi jasno vide o čemu se radi. A onda sam mu rekao, kad smo izgubili kući, igrali smo back to back, igrali smo Valenciju i Real. I mi izgubimo Valenciju isto nešto pred kraj, on isto imao ovaj, svoju neku epizodu i to i imali smo Gila, protiv Reala, se, protiv Reala, Gil je falio, ja nisam igrao prvo poluvreme, ja sam nešto bio ovaj, kilav taj dan, ne znam šta sam beše imao, ovaj, neki stomačni virus. I ja mu kažem, rekao pred trening, rekao Ljoha, rekao sedi, molim te, mora ti kažem nešto, i on kao... A Joha... Ljoha ga zovu tamo. Aha. Ili Ljoša, kako već. Rusi. I ja mu kažem, rekao, ti majstore, kad igraš za tim, kad imaš recimo 18 poena, 10 asistencija, mi dobijemo kući ih svako, bez problema. Znači, evo, uzmi, ja sam ovde godinu dana, ovaj, samo pogledaj kad si igrao ovako, kako smo mi igrali, a kad si igrao kao privatnik, kako je to izgledalo. I on kao, Stef kao, možda si u pravu. A mu se obraćao neko drugi na takav način? Jesi imao osjećaj, osim to sa Kurtinitisem, da je onako, je bio neki je bio Amerikanac smenjen, ili neko? Ne, svi su mu onako bili onako, podilazili, naš, ja. Tako je. Kurtinitis se isto povukao jer je bio smenjen 3 godine pre toga i tako. Onda je jasno, znao s kim imao posla. A ja sam bio taj koji onako, generalno nisam neko ko će sada savija kičmu, razumeš. I onda sam, zarad dobrog svih nas u klubu, igrače, jer mi dolazimo, mi treniramo, mi se odričemo mnogih stvari tamo, da bi, što bi ja došao da, razumeš, da guslam 2,5 sata protiv Valencije i da on dođe da digne onu trojku iz kornera, da tako na taj način da izgubim utakmicu. To je za mene neprihvatljivo. Da, i nepoštovanje, da. Tako, i onda sam, znaš, ja kad god sam imao situaciju da mu kažem, ja sam u ono, ali dođem pa mu kažem fino. Na utakmici je dva put sam obrusio ozbiljno. I onda kad sam ga menio jednom, ono što svi rade, minuti 15-20, glavni igrač izlazi, tad sam okrenuo glavu i dao sam mu 5. I onda je došao da mi se izvini posle toga. Jer ja sam, igrali smo ovaj preuzimanje od početka, ja sa Dubljevićem, majstore, 4,5 minuta, ja front, bato, sve po moje kičmi. A on uzme loptu, pređe pola, ja sa Dubljevićem trčim, nisam stigao do pola terena, a on je već digao trojku tamo. Kad mi rekao, imaš 4 igrača, majstore. Nisi ti prvi sad u ofsedu tamo sa Dubljevićem, nego sam ja. Pa rekao, ajmo malo, rekao. Znaš, i ovaj, i onda posle, znaš, tu ja malo na njega, on malo na mene. Onda posle ovaj, u slučionici sedeli smo jedan pored drugog, znaš, i onda se tu malo i smirimo, pa malo popričamo. U suštini, on je van terena cool tip. Super je lik, da. I svašta možeš i od njega da naučiš i... Baš je, ali nekako kad uđi na teren, on kao da prespoji nešto i to je to. Da, u CSKA ti delo da bi mogao da se adaptira? Pa mislim da je dosta promenio, da. Mora, i, ali pitanje je sad. Da. Sad je sve već onako dosta drugačije, ovaj, Tudisa nema. Pitanje je kako će, da li će ovaj, mislim da je Slovenac ili ko je beše tamo trener? Da, ovaj... Izostane. Jeste, da. Da li će on... puštati njega da on da igra svoje, a ovi ostali da budu tu kao što je bilo u Himki. Da. Zadržali smo se na Švedu drugu, ali hvala ti, ovo su sjajne priče koje su posebne, ali moramo da ispoštujemo gledaoce. Pritom je Ombrek je pase dobio, on je prvi napisao da je Bojan Kusmuk, on je dobio, dakle, 1000 dinara free bete i nek pošalje na nalog Luka i Kuzma na Instagramu, znaš koji je proces. Ajde da častimo Ombre Akepasu zato što je bio prvi, pa da postavimo njegovo pitanje. Pita Jokita kako mu je bilo u Kraljevu, nevezano za košarku. Fenomenalno, druga kuća. Voliš da, znači, se vratiš doma? Znači, obožavam. Verovatno te pita baš zato što zna da je... Verovatno, da, ovaj, stvarno, kažem ti, mimo te prve godine, koja je, ono, svugde bila turbulentna, zbog adaptacije, zbog svega, ovaj, druga kuća za mene. Pitaju te kakvi su bili izlazci sa Cirbesom i Quincy Millerom? Pa, pravo ti kažem, ja sam, od kad sam dobio sina, jako retko izlazio. Uglavnom, kad sam izlazio, izlazili smo svi zajedno. Znači, retko kad sam mogao... Znam da su oni nešto partijali, ali, kažem ti, nisam... Jesu bili posebni, a što se tiče toga? Pa, jesu. Quincy, Cirbes pogotovo, to je... Brat moj je ovaj... Tako da za njega onako, ali nisam stigao
da ovaj da da izlazimo ovako tipa dvojica, trojica nas, to sigurno ne, ali kad ide cela ekipa ili pola ekipe onda da. Quincy Miller kao saigrač, je li bio nezgodan da pa, i njega da i njega onako iskontrolišeš? Imao sam incident sa njim. Maltene na granici tuče, ali su drugi sprečili da ne dobije batine. Ali deluje da je baš bezobrazan. Radio sam pre nekoliko nedelja Big 3, on igra za jednu lokalnu ekipu i nekomu nešto bacio i on kreće, dakle i agresivan je i neće da odstupi. Šta da, je bilo bila je priča, imao je neku igru, igrali su oni štimac 1 na 1 i sad, pravo ti kažem, nisam se mnogo bazirao da ukapiram šta on je radio, ali valjda neko nekom treba da izbije loptu, ovaj treba zakuca, tako neka priča je bila. I sad on je štimac? Da, on je štimac. I sećam se, to je bila utakmica koju smo mi izgubili od CDVite u 3. januar je bio, a mi smo drugog imali trening. I i u tom trenutku, valjda mu je štimara nešto izbio loptu i njegova lopta je otišla tamo iza zavese. Iza zavese u Pioniru, znaš da su da. Neke druge aktivnosti. I ja sam tad pertlo patike i on kao, Jovke, jel može loptu? I ja mu dam loptu. Posle, ne znam, par minuta, to je pred trening bilo, Gagi kaže, ajmo od koša do koša, ja sad njega zovem da, kako se zove, meni vrati moju loptu i da mi krenemo u trening. Međutim, on krene onako bezobrazno kao, eno ti je lopta tamo. Prvo mlađi od mene, drugo, došao si u Srbiju, majstore, nemoš tako se ponašaš. Ja ništa, krenem onako lagano, trčim bez lopte, jedini bez lopte trčim. I mene zove da evo, kaže, jeli, gde tebi lopta, rekao. Pa evo je kod Quincy-a. Kaže, ti mene zajebavaš? Ko ne zajebavam te, rekao, kod Quincy-a lopta. Kaže, uzmi loptu i rekao, nemoj da se glupiraš. Rekao, njegova lopta je tamo iza, meni ne pada na pamet, idem po loptu. Rekao, samo to da ja ću trčim bez lopte, nije problem. I sad mi nešto, i Quincy krenuo da mi se smeje nešto, kao, jer vidi da imam problem s trenerom. Ja, kako smo se mimoišli na centru, ja ga dobacim u nešto lepo, razumeš, gde je on popizdio onako muški. Na kom jeziku? Na njegovom jeziku lepo, da sad ne budemo prosti to. I kako smo se mimoišli, on se okreće i dribla loptu na centru. Što ja ne registrujem, pošto sam pošao dole da pipnem liniju. Čekate, ja? Čeka me. Ja ništa, pipam liniju i okrećem se i on krene nešto tu meni da dobacuje njegov... Gangsterski, ja? Tako je, i meni ni pet ni šest, ja se zaletim pun sprint od linije na njega i uvatim ga za gušu i krenem da ga nabodem. I skaču svi, naravno. I naravno, odmah ide izbacivanje s treninga, kako već to sve ide, i kaže meni, Radonjić, dođi, molim te na razgovor. Ja rekao, nema nikakve problema, rekao. Dolazim ja, Radonjić me gleda, ja ne znam, da je mogo da me ubije, ubio je u tom trenutku. I on kaže, rekao, deo, sve je okej. Okay. I on kaže, ti rekao, normalan, treba ti dam stolicu da nas biješ, rekao. I on kaže, rekao, sa mnom nemaš problem. Rekao, ja vrlo dobro znam šta nama znači Aba Liga, šta nam znači meč sutra i sve to. Rekao, on ne zna. Ovo mu je vaspitna, rekao, sledeći put ako ne bude bio kako treba, ako ti puštaš, rekao da se on kod tebe možda ovako ponaša i kako već, kod mene ne može se ponašati. Imao incident, on nešto malo i sa Lazom i tako dalje, znaš, svi smo mu mi na neki taj, ja sam bio najgrublji što se toga tiče, jer ja nisam mogao da pređem preko toga i sve to, i šta se dešava sutra, objasnim ja sve lepo Radoniću da nema problem sa mnom, da apsolutno može da bude miran. Sutra dan ja ulazim u salu, ista priča, ja sedim da pertlam patike, ovo, ono, sedi Quincy pored mene. Kaže, pita me kao, koliko imam godina? Ja mu kažem, neko, ne znam, 26. Kaže, u, ti si stariji od mene? Rekao, ja sam stariji sam od tebe. Kao, pa mora da ti se izvinim, dono mi je loptu, peškir i vodu. Znači, ipak respekt. Ja sam mu rekao, tako možeš, kako god hoćeš sa mnom. Samo rekao, ono, tvoje lanci, katanci i minđuše i to nemoj. 100 puta sam mu došao pred tog incidenta, mu kažem, ne voli trener, to nemoj tako. Aha, dobro. Ovo ga vrati. Mislim, dobar je lik na kraju, kad je ono, kad sumiraš sve na kraju, to je bio jedan gaf, ali ovo ostalo je stvarno bio. I ono, kad ga vidiš, ta energija ludačka njegova, kad ga ponese tribina, kad, ne znam, da 20 poena Realu za polovreme,
znaš, ok, normalno je da postoje turbulencije i sve to, ali mislim, na kraju sve ispalo dobro. Sjajna priča, Stefan. Hvala ti. Idemo, pročitao sam negde da je imanjen komiljen igrač Steve Nash i vidi se da je modelovo svoju igru prema njemu. Očekujem u reprezentaciji i odeti puno lepih reči, kaže Stefan Bogdanović. Je li istina to za Nash? Da, imam i njegovu statu u kući, to mi je supruga kupila, i njegovu knjigu. Ozbiljno? Da. A kako statu? Gde je to našli? Pa nemam pojma. Pravo ti kažem, bio sam na nekom gostovanju i kad sam se vratio tu, gde obično ja volim da stavljam mobilni telefon i to, kad sam u kući, to u Minhinu bilo. Mislim da imam čak i sliku na Instagramu. Mislim da imam. Je kao, pogledaj šta imaš sa desne strane. Tako da sam, imam njegov dres, imam sina u njegovom dresu. Ozbiljno. A niste original. Se negde susreli? Nismo. Nigde? Do sada. Žao mi je što nismo. Pravo ti kažem, idol. Biće prilike, nadamo se. Pitaju da značenje, ja i ti smo pričali, ali hajde možeš i za publiku, značenje i za broja 24, Kobe ili neka druga simbolika? Ne, nije Kobe, ovaj prvi zvanični koš za selekciju koji sam dao. Prvi zvaničan koš? Koji sam dao za A reprezentaciju. Ali koja je veza sa 24? Pa u njemu sam bio. Aha, bio si u njemu. Dobro. Pitujete da li bi prešao nekad u Partizan, to naravno nećemo da pričamo. Ali pitanje za obojicu, da li juče u petorci trebao Teo na 5 minuta do kraja, kada se topila prednost, da neko stane na loptu, a ne da srljamo i žurimo u ranoj fazi napada? To je ono što sam ti rekao, da bi više volao da vidim Teo u korneru, da bi mogo da rastereti ovo Vasu i Joku, jer to će biti adekvatno, mislim, evidentno recept za sve ekipe koje budu igrale protiv nas, da uštopuju njih dvojicu. A šta mislite, da li je šteta što Pešić nije probao na nekoj utakmici da igra sa Jokićem i Milutinovim u petorci, što je Španija recimo radila sa Gasolom, Mirotićem, Hernan Gomezom i Bakom i Resom? Jel bi volio da ih vidiš zajedno na terenu? Pa volio bih, nekako sam imao ideju za onaj zadnji napad, ne znam zašto, ali opet možda ta neka moja suluda ideja u glavi, 11 sekundi kad smo imali onaj Jaramazov šut, nekako mi je palo na pamet da njih dvojicu staviš, da budu dole na srednjem postu, da imaš recimo Gudurića koji će da izađe sa obe strane, može da izađe i da spustiš, jer su oni bili u bonusu. To je neka moja ideja bila, baš sam s Bobijem to pričao, kaže, ti nisi normalan, šta tebi pada na pamet? Reko, ne znam, imaš lopu. Tokom Grčke, jel? Da, ovo, zadnjih 11 sekundi kad je Jare šutno onaj step side. Tako da je meni to palo na pamet, čisto onako imaš varijantu, jer s jedne strane je Adetokounmpo ovamo, s druge strane, ne znam ko je bio na 4. Kod njih je izašao sa 5, njegov brat koji je jedno vreme i čuo. Ko je bio? A nije na 4. Bio Gravanis, nije. Nije, Gravanis isto bio. Na četvorci u tom trenutku, kod Grka, nije Bohoridis, Bohoridis isto niži. Je playmaker. Ne mogu da se seti. Ne mogu ni ja, nebitno, ali to je neka ideja, imaš bonus situaciju i sve to, s obe strane možeš da opteretiš. Da. To je ono, onako, u tom trenutku što mi je palo na pamet. Dosta pitanja, odnosno dosta ti šalju poruke kako bi volili da si u reprezentaciji, ali ajde da pričaš malo o toj detalji. Ja bih iskreno, ali ovo je bilo neophodno za mene. Koliko ti je teško da u glavi, baš to što kažeš, evo sada bi u ovoj situaciji moglo to, u ovoj bi moglo to, nekako taj košarkaški nagon da ipak prezvučiš da kažeš ipak sam sada u statusu nekoga koje je pored terena, koje je navijač. Pa teško je, mislim, najteže je meni, ali opet s druge strane, drago mi je da vidim da oni igraju dobro, znaš. Da, bilo ponosom, bi teže da je rezultatski problem. Sa ponosom ću da ih bodrim i da pratim sve, ali opet, sigurno nije lepo biti ovde večeras, a ne u Istanbulu ili za 3 dana na putu za evropsko prvenstvo. Ali nije loše večeras, priča. Ne, ovde priča, je fenomenalno. Pa, normalno. Obećao si mi ovo, hvala ti puno. Da. Hvala tebi, zaista priče su sjajne. Ajde malo objasni za gitaru. Gitara, ljudi za gitaru. Sasvim slučajno, moja majka je zaslužena za to. Otec je nešto kratko svirao harmoniku, naravno mene to uopšte ne interesovalo u tom trenutku, ali s druge strane, bio sam izviđač 8 godina u Bokokotorskom zalivu, tamo jedno malo mesto Stolevi. Kažem ti, primetio sam u tih, mlađih dana ili dečačkih situaciju gde su dva brata svirala gitaru i da je muzika stala kompletno i da su dobili mikrofone, da su dobili svu pažnju svih maltene iz tih kamp kućica i cele te smene.
Tako da je meni palo na pamet da kažem, ok, gitara je nešto što može da uveseljava bilo koga, bilo gde. Lako je prenosiva. Zašto mi ne bi bili sledeće godine na toj terasi i mi radili sve ovo? Tako da smo imali profesora Mišu koji je prvo privatno dolazio kod nas kući da mi savladamo sve te neke stvari koje su nam trebali za prijemni i onda smo krenuli i ja i moj rođeni brat i klavir i gitaru paralelno završili sa osnovnom školom. Sjajno. Tako da imao sam par nekih momenata kad je sad stari sin počeo da plače kad sam ja god uzimao gitaru u ruke, tako da s te strane sam jedan period propustio. Ali evo sad kad sam bio kod Bertansa na svadbi sam napravio jedno iznenađenje za njega, pesmu koju smo do duše više slušali u Moskvi i manje svirali, sam uspio da skinem. Kaj čekaj, od Dairisa? Dairisa, da. I on je znači ovog leta, jel? Ne, on je odavno, ali je sad su se stekli uslovi, da. Da. Sam mu napravio iznenađenje i svirao tu pesmu na čak i dobar deo peva na Letonskom. Sjajno, svaka čest. Pitujte na koji svadbi bilo najbolje? Kod Nedovića. Kod Nedovića, dobro. Da li ćemo tu da se zaustavimo, a? Pa, bolje. Bolje, dobro. A i Bogdanov rođendan je bio perfektan. Rođendan? Da, ali ako pričamo o svadbi, onda je Neda. Posle moje. kaže, nema klubu Niš. Kaže da pikamo basketicu na trošarinu. Nemamo vremena za manje po čajr. Znaš šta je trošarina ili gde? Znam, tamo mi je teren otvoren, tako da... Znači ima i Niš trošarinu, imamo ovde trošarinu na Banjici u Beogradu. Pa ima na trošarini dole, se, pored ovog filozofskog fakulteta, filozofski je bio, ajde da kažemo, najbolji basket teren posle toga, koliko sam ja upoznat, trošarina. Da ne uvredim nekog, igralo se na još par lokacija, ali sam na tim mestima bio, pa znam. Mihajlo, hvala za donaciju. Mihajlo ti kaže da si bratina i gospodin pre svega i mislim da se svi slažu. Hvala, da Mihajlo, si zaista puno. I jedno i drugo. Zajović je pitanje zašto konstantno reprezentacija zadnje četiri utakmice loše brani protivnički šut za 3 poena, loše koristimo faulove, a defanzivni skok loše gradimo. Jel imaš utisak da je to možda sve što kaže u pravu, ali da možda ima veze sa uigranošću u ovoj ekipi? Pa ima verovatno dosta sa taktikom koja se sprovodi kod Pešića. Činjenica da Jokić nije toliko visoko u tom pick and rollu i da dosta ostavlja prostor da za recimo za dobrog šutera koji može iz jednog driblinga odmah da uz dobru blokadu može da dođe do tog šuta. Da, slažem se sa, ne znam ko je samo postavio pitanje. Prošlo je već, ima milijon pitanja. Slažem se da ne koristimo adekvatno te bonus penale. To je ono evidentno bilo protiv Grčke, ali hoću da kažem, imali smo i te pripreme i šta ja znam, nemam nešto mnogo vremena za uigravanje i odmah smo imali ove dve utakmice. Tako da videli smo šta nam dobro ide, šta malo slabije, sigurno da će na tim slabostima da se radi za prvi meč na evropskom prvenstvu. Ovo pitanje za mene, hajde da zaobiđemo, ali Nemanja, odgovorit ću ti brzo, da li pre Bjelice ili Kurđe, stvarno ne znam. Dakle, to je do trenera, dakle, znate šta Kuzma misli. Hajde, pitao sam to svemu i o svim tim nekim bivšim saigračima, ali koliko Beli donosi reprezentacije? Delo je da je zaista neko ko poput vas, ajde kada govorim ti, Stefan Marković, Teodosić, ti neki igrači koji vide neke stvari i ono što se kaže drži košarku u malom prstu. Pa da, nije za džabe profesor. Ostao je sad poslednji iz te generacije od koje smo mi maltene sve i naučili i upijali. Tako da ja se nadam da će on biti spreman. Videli smo se, pričali smo malo, za ove utakmice nije bilo realno da bude u sastavu, ali se nadam da će biti za evropsko prvenstvo, jer će biti od velikog značaja, ne samo zbog iskustva koje ima kroz NBA ligu i evropsku košarku, nego i kroz ono ljudsku veličinu. Kaže da Nebojša Damjanović da se svojevremeno u Nišu fotografisao sa vama ispred čajra, sa tobom, Stefanom, Đenkom, Lazom, Simonom, Lukom, Bjelicom. Imate fotografije da vam je poželao da uzmete kup i da ste uzeli kup. Koliko je bilo posebno, što malo pre si pričao, taj trofej kod kuće? To je bilo ono onako. Ne, je li bilo porodica, prijatelji, kapiram da je pola tribine bilo tvoje, a? Pa nije, znaš kako, dosta su škrti za karate bili Šone i kompanije, tako da su bile supruga,
bio je Šura, mislim da su tu bili još neki prijatelji, kumovi, ovaj, jer onako nije baš zahvalno u takvoj atmosferi dovoditi rodbinu i prijatelje, da, tako jest. Da s te strane, mislim na ove starije, ovo ostalo naravno, ko voli nek izvoli, ali opet specifična atmosfera kad se igra i treba doživjeti, tako da s te strane sam ovaj, doživio i osvojio i onako, to je onako, ne znam da li znaš da, je, da sam posle te tog kupa otišao u jedan gradski klub i uzeo gitaru da sviram. Nisam znao. Za ceo klub. Sjajno. Reci mi, govorimo klasična, električna, šta ti ta je? Ta sam svirao električnu, ali ovu klasičnu sviram regularno. A šta kažeš, sin počne da palače kada... Sad ne, sad je njemu interesantno, dobio on svoju, ali to je bilo dok smo bili u Minhenu. Aha. I tu smo imali problema, znaš, ti uzmeš gitaru, njemu je to nešto novo, čudno i onda on krene od, dalje od straha, od čega je. Da. I onda smo morali da stavimo da skuplja pršinu. Teško pitanje, sledi. Možeš li da napraviš petorku od igrača sa kojima si igrao u Zvezdi? Ajde, ne mora po poziciji. Ajde da kažem pet onako najjačih saigrača iz Zvezde. Računajući sve i strance. Uf, pa rekao sam ti da je teško. Pa definitivno Markus na jedan. Dobro. Kalina. E sad, ako ne mora po pozicijama, nema. Onda pričamo, mislim, jako je diskutabilno, ali opet Cirbes iz onog najboljeg vremena sa Bobijem. Da, ono je bilo nevjerojatno. Njih dvojica, kako to da izgledalo na terenu? Ajde da te prekine pa ćemo nastaviti. Ono pa, je delovalo kao da je nemoguće zaustaviti. Ali mislim da je Cirbes tek sledeće godine eksplodirao. Jeste, eksplodirao, ali oni Bobi su nekako, kažem ti, se dopunjavali, baš je bilo, ne znam da li je ikada jedan domaći klub bio toliko dominantan na centru, naravno u Partizanu, oni period Peković i Krstić, ali Rekit je tad bio, barem se nama činilo dobro, sa strane. Kinzi. E sad, pazi sad pričamo o pozicijima, ovako nekako kad sklopiš sve ovo, to će da funkcioniše okej, ali... Malo je jedna petorka za ono što... Kako je bio Kinzi ovako i kao telo je da je malo drugačiji od ostalih Amerikanaca? Jeste i onako dosta je povučen bio, nije bio... Jeste, jel? Da, onako, ali je uvek bio pozitivan. To je ono što je ovaj najbitnije i bez obzira na to što je prešao iz Partizana u Zvezdu. Je li mu smetalo to? Li imao neki osjećaj ili nekako imao svest o tome da ipak to ovde nije baš... Imao je svest, ali onako baš kad priča sa njim na tu temu da je on imao i ljude koji su ga pratili i vozili, šta ja znam, da je on svesno to uradio, da je to stvarno bila njegova odluka. Ne a imao sad... je dakle on pratnju sve za svaki da, slučaj, da? Da, imao je jedan period, ali hoću ti kažem da kad priča sa njim, on je svesno došao u tu situaciju. Ja sam rekao da ja hoću i mene to zanima. Nije to sad bilo, dobio sam ponudu, pa nisam znao šta ću, pa sam došao. Ne, nego rekao ja baš to hoću. Tako da je bio onako spreman na to. Da. Sada nečega što se ja ne sećam, da li se sećaš trojke sa pola proti Hrvatske u pripremnom periodu? Da, to je Argentina bila. Kako bi išli na malo? Pa ništa, bila je neka situacija po, ja mislim, 45 stepeni. Sad, da li je Bogdan ili ko je već otišao u reket i lopta je bila ispod, ja mislim, ispod ruke nekog igrača koji je tu maltene udvojio Bogdana i lopta se kotrljala do pola. Ja sam bio na 45. I lopta je prošla nekih metara i po pored mene, ja sam sprintao za tu loptu, uzo i bukvalno jedan dribling, jedan korak sa pola. Pa dao sam im isto trojku u Riju i onda je Hezonja rekao, ovo nije normalno, tako je rekao ispred mene, jer se setio te trojke davo. Ajde kad si već kod Hezonje, kako ti se čini on? U Unixu je nekako eksplodirao, sada potpisao za Real, on ajde da kažem tamo ima tu konfliktnu situaciju da je ipak dete Barcelone, nama deluje kao neko koga je teško ukrotiti na terenu. Opet ima oni koji su njegovi saigrači koji kažu da je on i super momak. Ja sam ga upoznao u Barceloni, zaista je bio vrlo srdečan i ovako delovao je super s tim što je tada imao 17-18 godina. Ali, da ti deluje? Podsjeća me na Šveda nekako. Taj neki tip, da. Ovo što sam vidio da ono, da onako ima... Teško kontrolisati, ja? Da. Da, ali vidiš, Unix je nekako sa svima njima ipak imao ovu sezonu poslednju pre izbacivanja. Ja mislim da je bila priča onako, gledajući sa strane, da su svi skontali da njima treba dati samo slobodu, da oni da. Uz neke smernice i da je to rezultiralo takvom sezonom. Inače, da je tu bilo, ne znam, da je bio neki drugi trener koji je
imao, ne znam, svoj sistem, pa onda je ne može ovako, mora onako, pitanje šta je bilo sa toliko stranaca i crnaca. Da li bi, meni je najveće onako, ajde da kažem, pitanje u glavi, da li bi izdržali tako do kraja, u kom trenutku? Meni je dalo da je samo pitanje da bi u nekom trenutku pukli, već su moguće, bili, ajde da kažem, sigurni moguće u play-offu. Ali svaka čast, ja moram priznati da nisam očekivao. Ja sam mislio da je ono sa Zvezdom u Pioniru, ajde ono dan, sve ima, ide sve, međutim oni su tako vezali nekoliko utakmica i to protiv ono što se kaže najjačih timova. Tako da meni je to bilo veliko iznenađenje, čak smo ja i Kuzma ovde, tad smo i počinjali, pričali o tome da je samo pitanje trenutka kada će Unik stati, ispade da ih je ovo sve sprečilo, a da nije, ovaj, da nije bilo nekog pada u formi. Ma da ih je Zvezda dobila tamo i vratila nam je i to onako prilično... Pa Zvezda prilično... je uradila ono što je trebalo da uradi. Nema Jurnjeve sa njima, pozicije na igre, to jer oni su ekipa koja uopšte nije volela da bude što duže u defanzivi, što je ipak jako bitno kad igraš protiv neke ekipe da znaš šta voli, šta ne voli. Da. Tako da i mi smo imali problem sa njima i u domaćem prvenstvu i sve, ako ih pustiš da krene running gun sa njima, to je problem. Da. Ovo je sad moje pitanje. Pričaš kao trener, daleko završio si od... Završio od... sam licencu, imam licencu. Da li razmišljaš o tome? Nekako za igrače poput tebe se podrazumeva da će posle karijere da uđe u trenerski vodi. Da li te privlači? Pa s jedne strane da, ali opet s druge strane bi pažljivo se ja razmislio da probao bi definitivno i onda bi video ovo što je recimo radio Simonović sada je nešto što bi trebalo da bude neki normalan put valjda, ovaj, da prođiš kao asistent, da vidiš o čemu se radi jer je potpuno druga priča. Ja sam i sa Dejom pričao više puta, on je rekao da tebi je Jovke lako, ti dođeš, skineš ovaj stvari sa sebe, uđeš u marker i to je to, ne razmišljaš o 20 glava koje ja mora da spremim i da imam plan A, B, C, jer ne znam šta će da mi se desi kad dođem i pitam lekara ko može, trenera ko ne može. Tako da s tog aspekta sigurno da je drugačije, ali za početak je onako neka, da kažem, normalna stvar da počneš kao pomoćni trener pa onda da vidiš da li to ima smisla. Ovde pojedini gledalci kažu 24 asistencije u Bajernu, pa onda ovi drugi ispravljaju 19. 19 asistencije u Bajernu, tako? Da. Piši nam malo tu utakmicu, to zaista deluje za evropske, deluje u stvari verovatno i za NBA standarde. Vanja, ali bilo nekog u NBA da je 19 asistencija ikada? Da, ali sad ovo, ajde, ovo što ja i ti pamtimo, pričamo da možeš da kažeš neku. Imao, jel? Mislim da je i Chris Paul nešto isto imao. Da, ali za evropske standarde jeste rekord, ali delo je nedodirljivo baš. Kako to ide uopšte? Jel baš onako osjetiš nisam, da jednostavno... Pravo da ti kažem, nisam za tu utakmicu, to sam čuo prvo od Cirbesa, a onda sam čuo i od Mićka, našeg fizioterapeuta tamo, da kaže ti dečko nisi svestan šta si ti uradio. Sad, meni je bilo bitno mi dobili utakmicu tamo, cela tribina naša, mi skačemo tamo, radujemo se. Koga briga šta sam ja uradio, niti ja znam šta sam uradio u tom trenutku. Radio sam onako i igrao sam, bukvalno sam uživao, ne znam koliko sam igrao, 30 i nešto minuta. Tako da uživao sam u tom ambijentu i to mi je bio cilj. Naravno, uz to da pobedim utakmicu jer je bila jako bitna za dalje tog takmičenja. Ali opet na kraju... I dan danas kad mi kažu, kažem ok ljudi, ja sam samo radio ono što volim, da, posao, i radio svoj posao na terenu. Tako da ono što kažu, asistencija uvek usreći dva igrača. Da, jel ti... I anegdota, prva utakmica Quincy-a kad je uhvatio onu loptu i tražio timeout. Se sećaš toga? Sećam se, da je bilo. Tako da, pa ne znam. Pravo ti kažem, možda ni sad nisam svestan koliki je to broj, ali opet uživam u tome, tako da... Pitaju te ovde za Rebića i kako bi bilo opet da se negde opet susretnete zajedno, nekako delo da njegova karijera otišla u potpuno drugačijem pravcu nego što smo svi očekivali. Pa jeste, ali to je onaj skupa cena koju plati mladi igrač koji nema prostora u Zvezdi. I to je ono što je njemu bilo sve jasno u Jeniseju kad je bio, bili smo zajedno posle utakmice na večeri pa smo malo pričali i sigurno se sećaš ono kad je bio charter let, čovjek me zove, bukvalno ima zadnji let iz Jeniseja za Moskvu, dva sata pred let me zove kao možda pogledaš, i supruga moja apsolutno to je mu u malom prstu bez problema, ona to pogleda i kaže ima za dva sata, kaže kad sam uvidio kofer i sve, kaže majstore Jovke, ja sam to samo bacao ovako da ja stignem. Pola sam ostavio, ne znam ni šta sam ponao. Meni je bilo bitno da dođem do tebe, pa smo još dve nedelje sedeli kod mene i onda smo dosta pričali.
I žao mi iskreno, ovaj, jer je stvarno i veliki radnik i dobar je momak i sve to. Mislim da je sad u Nemačkoj MBC, ja mislim da je, ovaj, ali daleko od onoga što sam ja predviđao za njega. Pitajte, mislim da već možemo da svi očekujemo odgovor, ali stranac u reprezentaciji. Pa sad je to jako ovaj, i popularno i nezahvalno pitanje za, za sve, pogotovo za nas koji smo tu. Mislim, video sam par nekih komentara i ovih starih igrača, doduše sad ovaj, i u penziji sve to. Generalno, nemam nikakvo mišljenje oko toga. Ovaj, znam i te ovo mišljenje. Ne znam, ne znam šta bi ti rekao. Ja sam nekako isto za, za ovaj, da, da budu Srbi tu i da igraju Srbi. Neko delo da ipak naše podneblje i naš mentalitet ne bi to mogao da prihvati. Opet onda se tako postavlja je priča da li možda stranac u ovim prozorima, da tu samo bude zaista neko ko će da pomogne zato što ima taj problem između FIBE i Euroligi. Ali kad smo već kod prozora, da li te priluči, da li možeš sebe da vidiš na taj način da se vratiš u reprezentaciju? To što ti kažeš da si sa karijom odlučio da preskočiš, to važi za ovaj sada period računajući evropska prvenstva. Da, za ovo leto. Ovaj, da. Ja sam sa njim pričao i pre njegove promocije, ovaj, bio je dole u Nišu. Tad smo se ovaj, i ispričali, videli, čuli smo se još tri puta, ja mislim, ovaj, u tokom mog boravka u Atini. Tako da je na kraju, onako, ja sam samo rekao, Karim, zovi Johana i popriči sa njim. Nemam šta drugo da ti kažem, ja hoću, ali mislim da u ovom trenutku prvi put treba da, da, ovaj, da malo pogledam svoje telo, jer već dugi niz godina ovaj, nisam imao ni odmor, ni sve to. Ajde, ne računamo koronu sada, ali opet pre toga od 2013. sam u reprezentaciji i uglavnom kad god sam propuštao sam imao neki debeli razlog zbog čega sam i uglavnom je to leto prolazilo nekim fizikalnim terapijama. Tako da, ovaj, i drago mi je da, da je i on prihvatio to i da smo se razumeli, jer jednostavno ovo nije Jovke neće da igra ili ne znam ni ja šta, nego je sad stvarno u pitanju nešto što, što je, mislim, zdravlje na prvom mestu, tako sam i ja njemu rekao i onda je posle toga onako prihvatio i to je to. Ovde ti svi žele naravno dobro zdravlje, ima toliko poruka. Pitaju te ponovo za, za reprezentaciju, pitaju te ovo evo sada i za trenera, ali hajde da, da se vratim, vidio sam jedno interesantno pitanje, međutim toliko ovaj, brzo ide da ne mogu ni ja da pohvatam. Da, da, ali kažem ti, bilo nešto koje me baš, baš zainteresovalo, ali, ali dobro. Ajde samo kratko, Stefane, da, da mi kažeš tvoj odnos prema NBA ligi. U kom pogledu? U pogledu, da li tebe to priloči kao igrača? Pa kad je bila priča, ovaj, kad sam završavao ugovor sa Bayernom, tad sam imao jedan sastanak sa ovim Amerikancem iz naše agencije tamo vezano za to, da je on mene lepo pitao kao da li tebe to zanima ili ne. I onda sam dobio jako konkretan, ja konkretno pitanje u stvari, da li bi više želeo da budem u Evropi u nekom dobrom timu ili da odem, tako reći, za neki minimalac u NBA. Sam rekao, mene to ne zanima. Ja hoću da budem ovde i meni je ovo prihvatljivije nego da budem tamo. Ono što sam ti malo preko za vasu. Znači, nema pojentu da odeš tamo i da putuješ i šta ja znam, da, da pričaš da si bio u NBA-u, a da nemaš nikakve minute i da ne osjetiš to na pravi način na koji treba. Tako da sam ja njemu lepo rekao da ja budem tamo, tad je Houston nešto bio u priči. Tad je... A znači bilo je konkretnih nekih? Pa nešto ajde, je on, da, ali bilo je pitanje, mislim da posle tog mog odgovora više on nije teo da, da, da mi pričamo o tome, jer ja sam mu lepo rekao bolje mi je da budem u Evropi i da igram u Evropi, nego da sedim tamo i da gubim vreme tamo. Kažu Luka natera i Jokite da pomeri trening za sutra ujutru, šteta je da ovo ne ide u 5 sati. Nećemo ići od 5 sati, ali ali ovaj treningu 11. Ali ovaj zaista interesantno. Kažu ovde javljaju da igrač koji se koji te povredio da je Martjuk. Jel ti delo za to? Tako nešto. 25-ica da imam u stvari. Imam i snimak negde. Baš je onako jezivo izgledalo. Ovi naši sve znaju. Kaže Andrej Martjuk. Da. Tako da zaista svaka čast. Mislim da klinac ima 20 godina sad.
Da, pa dobro, kako si mi ispričao, odnosno kako si ovdje ispričao da je ta kretnja zaista deluje da je, da je neko ovaj, ko je mlad, pa ajde da kažeš na neiskustvo. Može ovaj da se desi. Kad sam gledao ovaj snimak, da on napravi onako neki da kinu unutra da primi tu loptu. On je bukvalno krenuo na mene ovako nogu. Znači, da, ali delo ti da nije bilo namer, već da je ne, smotan bilo, da je... Ne, nije bilo, nego je on da krenuo je nešto i sad njegova kretnja uopšte nije prirodna. Da. U tom trenutku da je bar otišao s druge strane pa da napravi onaj mali prozor dole za taj pas, za završetak, ne, on je pošao na mene. Prvo, to je, da nisam stao, bio bi u faulu napadu, verovatno bi mi stradalo rame u tom trenutku. Jer, znači, ja trčim ovako i njega ne vidim ovako s te strane uopšte. I kad sam gledao snimak, bukvalno sam stao, cela noga je otišla. Što kažeš, tri, dva, tri, koliko? Dva su pokidana, bila treći je bio diskutaba. I koliko, tri meseca? Da, a moglo je da bude i 7 meseci sa operacijom. Da. Mislim da se iz ovog narodnog pitanja, odnosno iz odgovora, krije možda i neka anegdota. Kako je bilo sa Big Sofom u Zvezdi? Jao, to je bila, mislim, nije anegdota, to je samo po sebi delo kao jedna velika anegdota. Baby Shaq je bio jako interesantan, jako pozitivan, ali je imao neki problem svaki put kad smo išli na gostovanje. To je neverovatno. On je pozadi ovih 6 mesta uvijek koristio. Ja sam bio ispred njega s leve strane i svaki put kad smo išli na neko gostovanje je bio na telefonu i malaka i vrišti i gura ona sedišta. Ja kajem, dobro čoveče, ovi svi se okreću, gledaju, on pokazuje prstom sve, okej, okay, ja to tako pričam, ne. Svaki put po jedno pola sata. Pa se zna s kim, šta? Otkud znam, mislim, zvonim u telefonu, se javljam i na grčkom priča sve vreme. Tako da, jedino to ovo ostalo, sećam se kad je prvi trening došao, mi smo radili neki criss cross u nekih 5 dužina i sad najgore, criss cross pa smo radili 5 na 0. I sad ne znam, Thompson je došao 3 dana kasnije i sad kad dolazi Thompson, onda Big mora da radi sve. I on kaže, aj više skupiti se svi, ne mogu više da ponavljam. Ne mogu da trči više 5 na 0 kod Radinjića, jedno 25 minuta 5 na 0. On stane ovako na kolima i kaže, ja ne mogu da trčim. Ali djelo je, on imao je mnogo kila viška. Da, on je imao 25 kilograma sigurno viška. Da. Ali kaže da je dobar tip i dobar da je da bio onako od prvog dana stvarno, evo i sad smo se sreli u Atini 2 puta, stvarno seće se svega, znaš, onako u nekom trenutku, znaš, on je za sve nas bio onako već i neka, da kažem, mi smo ga onako doživljavali kao nekog medu, znaš, i sve to, ali opet je on zapamtio sve, on je baš došao da gleda u utakmicu, kako se zove, protiv Zvezde tamo, pa sam ja bio da gledam, ostali smo ispred igrači, onako, baš se svega seća, ništa nije zaboravio i onako srdačan je dan danas. Evo ovde sada kasnim sa pitanjem, ali baš ovo što si pričalo se da imao ponude od Houstona, da li je istina, ili imao neke NBA ponude, a ovde je konstatacija, uvijek pričam da Cirbes treba da ti daje pola plate do kraja karijere zato što si njega napravio igrač. Da, pa nije samo Cirbes, trebaju svi pomalo da mi daju. Pomalo, ne po pola, ali onako. Da, ali znaš šta je najgore od svega, što sam ja od svakog od njih tražio samo 100 grama najlepših želja sa keksom, ništa više. A dede kupi stranac, to bi, on ne zna ni šta je. Dobro, okej, nije znao stranac, naučio je Cirbe, sad zna, ali gde je štimara? Šta je štimara? Kuzma. Koliko štimara je jedno 2 kilo dugo, ja, čokolada? 100 grama samo, znaš, gde je Kuzma, gde je Kuzma za Real Madrid? Da, mišljenio je Repku, da li je mogao da potpiše za nekog Euroligaša? I ovako, ajde, pričao si da ste bili zajedno u ekipi. Delo je da je onako baš kao svi Šveđani, potpuno hladan, da nije mnogo druželjubiv. Jel to delo je samo sa strane? Pa to je ono jedno od onih pitanja na koje bi želao da preskoči. Jel? Da. Jel bilo i sa njim? Nije bilo bilo hvatanje za gušu? Ne, nije bilo daleko od toga. Družili smo se jedan period, ali onako to što si konstatovao, mislim što se zna za njih da su ovako dosta hladni i sve to jeste. Onako, razočarao me na par nekih stvari, onako banalnih i onda zbog toga bih želao da preskučim. Ne moraš da kažeš dalje, nego samo reci košarkaških ili ljudskih? Ljudskih. Dobro, idemo dalje. Mišljenje o Sergiju Monji. Sergije Monja je neko ko je meni baš bio drag.
neko ko je onako isto neka ruska legenda, tako da kažemo, i imao sam dobar odnos sa njim i sa Jalcevim i sa Zajcevom, tako da sa svim Rusima sam alternio, posle je Voronov isto bio, tako da smo dobar odnos imali, dobro, mislim, generalno su svi bili prema meni jako dobri. Da, Vjaljcev je plavi? Zajcev je plavi. A Vjaljcev je trojkaš? Vjaljcev je trojkaš. Je li bio, kad mu daš loptu, 100% da, sigurno dolazi? Pa u 95% ulazi bez problema. To. Mi tiči tamo što smo igrali, to je malte ne kao mašina. Kažu ovde da obavezno da Jokić dođe ponov. Čekajte da završimo ovo, znači da i pitajte sada što treba, ali kažem ima milion pitanja. Da li je Quincy dolazio na trening sa razbijenom glavom? Znaš šta misli? Pa misle na ono, na onaj problem koji ima u nekom klubu, ako se ja dobro sećam, da, ali ne sećam se da je dolazio sa nekim. Nas, ja. Da, da, bio je problem, ali ne sećam se da li je imao nešto na treningu, da li je to ono ušivan bio. Mislim da nije, ali sad da me ne drže za reč. Ovde sad javljaju sve naši koji sve znaju da je Quincy bio u Sportingu u Portugalu, da je bio na Filipinima. Ja vam kažem, bio je igrao je Big 3, ali čak i tamo nema neku minutažu. Nije bio u Sportingu, bio Benfica je bila, ja mislim. Ja ovde, da, i meni se čini da je bio Benfica. Benfica. Da li ima nekog igrača za kog si mislio da će biti vrhunski, a iz nekog razloga to nije postao? Dobro pitanje. Domaći ili strani? Slobodno. Verovatno domaći. Pa nemam predstavu, pravo ti kažem. Kako ti se čini ovi mladi u ruskoj košarci? Neko mi delo da i oni malo kubure sa nekim mladim. Ne, oni nemaju, oni vrte ovo što je ostalo tu i samo menjuju klubove. Ali ovo sad što ti kažeš za neko ko nije uspeo, a delovao da jeste projekat, nemam ideju stvarno. Znači, ajde da razmislim malo pa ćemo, ako mi neko bude pao na pamet da, ali stvarno ne znam. Mišljenje o Papu Petru? S koje je sad aktualno... Da, Pap je onako, ljudina jedna velika borac. Jel radnik ili misliš da će se vrtirati ovde? Zato što si malo prepričao o tome da u Panathinaikosu baš ne funkcioniše i disciplina i sve, on nije jedan od tih. Nije bio jedan od tih, definitivno, i onako, bio je jedan od onako boljih i po pristupu, po ponašanju, po svemu, onako uvek pozitivan. Uvek bio tu za saigrača bez obzira na taj period koji nije igrao zbog operacije sinusa i šta ja znam, bio je za ekipu i onako, bit će on jedan veliki plus za Partizan, definitivno. Vanja, pitaju ovde da damo Stefanu gitaru ovo iza i to konstantno ovde, je to moguće, je li ovo funkcionalna gitara? E pa nisam svirao mnogo jest? Dugo. Ha? Dobro, ajde da... Ali ako imamo reklame pa da probaš da, malo. A što ima iza ova? Pa dobro, ovo je ovako ona balalajka. Evo, ko ona... sam malo već sam uzao sinu. Mišljenje o Devinu Bukiru? Sve najbolje, pravo ti kažem. I drago mi je da je u Feneru, očekivao sam posle Bajerna da će možda neki NBA, jer mu je brat bio tamo i ozbiljan atleta, može da šutne s polja. Fali mi nešto kod njega kad je unutrašnji igra, tu malo više onako duela. Tu mi nekako više vole taj fade away, da beži malo iz reketa, tu mi fali, ali onako kad ga vidiš... Ali da li da je u piku da ti je baš za pik i da? Da, to gde god da baciš loptu, on da. Skače, zakucava bez problema. Tako da je ozbiljna igračina. Evo jednog zanimljivog pitanja, da li Jokić može da prokomentariše odnos Radonjića i Pešića prema engleskom jeziku? Deluje kao da su baš u Grču kada moraju da pričaju na engleskom. Čak i Pešić je odbio da govori za novinara iz Grčke. Ti deluje da to, recimo, da ih ne shvataju strani igrači? Pa, za Radonjića znam da je dosta vremena proveo na časovima i da je to dosta podigao na viši nivo, a za Pešića bi valjda trebalo bude normalno s obzirom da je godinama u inostranstvu, da živi u Minhenu, tako da nisam čuo kako Pešić priča engleski, da li je pričao, vidio sam da nešto nije hteo. Da. Ali opet, za Radonjića znam da je dosta napredao. Mislim, nije mnogo zahtevno kad uđeš u priču što se tiče ovih stvari na terenu, je bez problema. Treba ti 2 meseca.
Pitaju te za Miloša Vojnića, mišljenje o njemu. Pa Vujkita sam gledao kad sam bio mali, znaš, ovaj, malo manje kroz reprezentaciju, onako, meni onako playmaker za to vreme i ono što je on radio, stvarno top. I kao čoveka ga znam, s obzirom da smo sedeli više puta zajedno, tako da sve najbolje. I kao čoveku i kao igraču. Pa i sada ima tri pitanja, opet pitaju ovde pojedinačno za igrače. Mišljenje o Dušanu Bulutu? Sem što igra 3-3, ništa drugo ne znam. Mislim, drago mi je da je jedan od najboljih i da reprezentuje našu zemlju u Americi na najbolji mogući način, tako da hvala mu na tome. Ovo ostalo kao čoveka ga ne znam. Da. Mišljenje o Eriku Mekalomu? Erik je kao neko dete, pravo ti kažem. Provodili smo vreme, imam... Čekaj, on, ja mislim da mu je CJ mlađi brat, ili tako? Trebalo bi da jeste, da, on da, je već da. Sad u nekim godinama. Jeste, jeste. Pravio sam rođendan u Moskvi i... Ajde sad, to ćeš ti jedini moći da vidiš. Ima dobar neki osjećaj za pevanje. Ozbiljno? Da. Baš je... pevanje. Da, imao sam u nekom restoranu gde obično Rusi vole da nas vode. Neki karaoke su bile tamo i onda je na kraju uzeo i onako ima dosta ritma, ima dosta sluha, tako da je baš onako ostavio dobro. Ti gitara, dobro. On... Pa nisam gitaru imao tada, ali su... Svako je pokazao neku svoju, onu, skriven, neki skriveni talent. A ovako na terenu? Na terenu... Delo i onda treba da ga malo onako iskontrolišeš, da bude prilično... Pogotovo ako osjeti da je u nekoj... u nekom dobrom ritmu, da prosto je teško dobiti loptu, ali kad je u ritmu, onda je onako žiška. Objasni gledalcima, a možeš i meni, zato što ja mislim da sam prenosio utakmice sa jedno 1000 faulova na Mekalomu na šutu. Koji je taj njihov znak, odnosno, recimo to ima i ne Lou Williams, ima to da jednostavno kada šutira za tri, da jednostavno dođe na nekog kontakta i da iznudi još. Pa i 3 plus 1 i 2 plus 1. Da, on je recimo imao dosta ono što je sad flop kod nas, što sudije sad mnogo više obraćaju pažnju, to je ta noga. Noga. Da, s druge strane, konstantno, ja sećam utakmicu koju sam igrao protiv njega, baš za moj rođendan, moje prve sezone tamo, gde konstantno se baca unapred. Da. I još ima onako neku zadršku u vazduhu, tačno da on kad skoči, ono malo i savije noge u vazduhu, i taman ti, ako si tu negdje blizu, on se malo samo navali na tebe ili samo stavi neku ruku i onda kreće ko prcanje. A je da je baš lagan da svaki kontakt svaki. Se znači, odbija. Svaki, znači kao da je na federima. Da. Bez obzira na godine, on je kao vino. Da, on prilično je stari, mislim, on ima 32 sad možda. 2-3 možda, ako ne više. Pitaju za Birču, znaš ga dobro iz Kragovca, iz reprezentacije. Da, bili smo i cimeri, čuli smo se nedavno, mislim, evo sad, baš kad pričamo, kad bi me pitao s kim si u kontaktu, ja bi ovako možda rekao za 2-3 igrači, inače, evo, kroz celu ovu emisiju sam već nabrojao njih nekolicinu, ništa dole u Rumuniji, u Klužu, imaju neke veće ambicije za ovu sezonu, tako da, zadovoljan je, mislim da je dobio još jedno dete, ako se ne varam, tako da, Birča ko Birča, brat moj. Evo sad nam ovde javljaju ekskluzivno, mada ovo sad prelazi u tablide, da u nekom izlasku je Quincy dobio batine, a Cirbes je bio sa njim, pa je sutra došao na trening i delo je da nije bio baš svoj. Da, to... bilo je neki incident, to definitivno, ali sad ne znam, da. Ne znam gde i da li je baš došao tako kao što se piše. Idemo dalje, mišljenje o Dangubiću, mnogo se priča o njemu i on je neko ko je zaista onako delovao da će imati barem u ovom periodu mnogo bolju karijeru, ali konstantno neki padaju. Sad kad ti budem rekao ovo što ću ti reći o Dangubiću, nikad niko u životu ne bi ni poverao. Danguba je bio moj babysitter. Nemoj da znam. Znači, moj sin Vuk, koliko voli Dangu, on ga zove Manga. Stari tako sin. Da, stari da. Sin, tako da konstantno kako god se čujemo, Vuk i danas pošto zna, ali neće da promeni to, de manga, šta radi manga, kad ćemo kod manga. Tako da nerazvojni smo bili u Minhenu, konstantno smo bili zajedno, pili kafice, večerali, ručali,
tako da s jedne strane nam je ovaj dosta pomagao Kovuka. Je li ima nekih naznaka možda da li ispriče sa njim gde bi recimo on volao da nastavi karijeru, da li možda u regionu ili negde? Nismo stigli da pričamo, apsolutno, sreli smo se na svadbi kod Nede, tu smo malo popričali, upoznali njegovu novu curu i to je to. Pitaju te, kakve su radne navike Boriši Simoniću dok je bio u Zvezdi? Ne znam da li tu ima možda nešto iskreno. Mislim, dosta se to pitanje kao njega, kao osobe i ta neka kako bi se to reklo, ta neka stavi mi mozak sad. Evo, blokirao sam. Ma dobro, samo pa mislim, govor tela, kako se to kaže kod nas. Stavi mi sad skroz mozak. Znaš, kao da je tu, a nije. Ne znam kako, sad kažem ti baš... Djelo je malo da je nezainteresan možda. Bravo to, baš to. I u suštini on je takav. On je nenametljiv, on je povučen, on je tako i privatno, nije samo na terenu tako. Tako da, znaš, par puta se sećamo kroz igru 5 na 5, gde svi onako nekad i naprave neku grešku i šta ja znam, par ima neke reakcije. Kod njega je sve ravna linija. I to je ono što je u suštini možda njega koštalo sad da svih ovih stvari... Da, i tako deluje sa strane, nema im je istri izraz lica šta god se dešalo. Tako je, znaš, i onda sad, ali treba nekad i sagledati malo dublje celu tu priču. Da li je on to tako zato što jeste generalno i van terena takav, da li je to on ili je to, nemam pojma, posledica nečeg drugog. Ja mislim da nije, da je on takav. I da u suštini ti samo treba da nađeš način kako da dođeš do njega, da dopreš do njega da bi on bio to što se pričalo svih tih godina. Da, ali ovako je povučen, a tako? I da, isto kao na terenu, kao kad ga vidiš tu, on onako ćuti, sedi, znaš, potpuno kao da, nenametljiv, kao da nije tu. Da. Ako mislim, Boga... izvanredan momak, nema greške, ali da. Takav je. Ako Bog znate, odmah morate dogovoriti da dođe Jovke još jednom. Sada te pitaju koga Jovke vidi da može pozitivno da iznenadi u našoj reprezentaciji. Miki pita. Miki? Jokić? Ja mislim da Jokić ne može pozitivno da iznenadi, zato što se podrazumeva sve što uredi. Da, znam. Da. Pravo ti kažem, mislim, šta god reći, očekujem da Luča bude... mislim, pričom, ajde, imamo standardno Kalinu, Vasu, Joku, Milutinov isto kao neko ko je godinama unazad jedan od najnjivih centara, ne mogu njih da stavim u taj prvi plan. Malo manje se priča i o Jaramazu, o Guduriću, Gudura isto ima ozbiljno iskustvo, igra već dugo na tom nivou, znači, po meni, mogu da kažem da bude ili Luče ili Jare. Aj kratko o Vanji Marinkoviću, nekako smo prošli sve reprezentativce, o njemu nismo pričali, jel... Ti deluje da on ima malo, ajde da kažem, problem sa samopouzdanjem, a ja tvrdim i pričali smo ovde da je to možda zbog te povrede ramena, još desno rame, teška povreda, teška operacija, za jednog šutera to je onako prilično zahtevno. Pa ja mislim da je više samopouzdanje nego povreda. Da. Mislim, svaka povreda se zaleči, sad, ne znam stepen, znam da je bila operacija, pričali smo dok sam bio u Moskvi to, pravo da ti kažem, mislim da je ovo da je problem sa samopouzdanjem, da je malo drugačiji uloga, mislim da je mnogo više fokusiraniji sad na defanzivnim zadacima, što je onako, ako ga ikad budeš pitao, skontat ćeš zašto i nama problem kad ti konstantno juriš najbolji igrač, on je Stukasa jurio i ostale, i Gudrice me prijatno iznenadio defanzivnim sposobnostima i željom, što do sad nisam video kod njega, da je onda u napadu dosta teže, umorniji si, nisi toliko u komfortnoj toj zoni da možeš. Ovo videlo se 2-3 puta da su neki šutevi bili nerezonski sad u Turskoj, ali opet, bože moj, loš dan ili šta ja znam, rano je da donosimo zaključak o tome. Sigurno ako bude bio tamo da će njegova uloga biti kao i do sada, da ta čvrstoća bude u prvom planu i da će samopouzdanje doći sigurno. Mišljenje o povratku Nedovića u Zvezdu, ja i Kuzma ovde često pričamo da je Nedović najveće pojačanje za Zvezdu, a Anđušić za Partizan u smislu povratka tih domaćih igrača. Tako je, Anđušić, baš sutra treba se vidim sa njim, ako te zanima. Bio je tu, pričali smo jedno, koliko je bilo, Vanja, 3 sata jedno spoje Anđušić, ja?
Imao je dobru sezonu u Monaku i sjajno, da. Tako da je veliki plus i za mene, recimo, čudi da on nije. U timu. Posebno u ovakvoj reprezentaciji, jedan najčistiji šuter možda svih i u najbolji formi. Tako je, to je prva stvar. Druga stvar, Neda. Provao sam 6 mjeseci tamo, samo da bude zdrav. Mislim da će i biti najbolje pojačanje i najbolji igrač Zvezde. Da, svi to očekujemo. Da li možeš sebe da vidiš kao individualnog trenera za playmaker? E, vidiš, jedino o tome nisam razmišljao. O individualnom radu stvarno nisam razmišljao. Double V, mislim da je sada ubacio onako rovca u glavu. Da, stvarno jako interesantno, hvala mu na tome. Stvarno nisam razmišljao, ali... Double V jednom ako krene Stefan posle svoje karijere da pravi playmakere. Tako je, 100 grama najlepše želje za njega. Za njega, da. Mišljenje o Jaredu Cunninghamu? Cunningham je mene onako dosta tom nekom odlukom iznenadio. On jeste došao iz Kine, vrhunski atleta, dobar šuter, onako nije tipičan stranac, da kažem crnac, koji je ono došao iz NBA i imao je te neke, kao i svako, neki svoj fazon onako motivacije, trash talka u nekim varijantama na terenu, ali to je bilo samo da bi se on sam sebe digao, razumeš, da on bude na tom nivou na kom se očekivalo. I onda sad ide priča da je, ne znam, tražio neke abnormalno velike novce tamo u Minhinu, što oni nisu hteli da mu daju, i onda je on uzeo kao fazonu, ma neću nazad, to je meni rekao, neću nazad u Kinu, ne odgovaram i za porodicu i to. Eto ga u Breši, u januaru. Sad posle Breši, ja ne znam gde je on, da li je u Italiji ili, pravo ti kažem, gubi mu se svaki trag. Da. Tako da, velika šteta, on je stvarno mogao da bude jedno otkrovljenje za evropsku košarku. Znači, jel stvarno ima odraz kao što dala na... Pa, ima, ne znam da li kod mene ima na Instagramu. Ja sam mu čak bacio, u toj tranziciji sam mu bacio loptu iza. Znači, on je skočio i mjesto lopta da ide napred, da on to stavi, lopta je bila iza. I on leti majstor i hvate iza glave, kuca s dve ruke. Mislim da sam čak i ja to video za kucavanje. Ima par nekih stvari, da ne pričam ovo što sad rade Šiško i Luča, kao neki pin down za njega. On ide kao kretnja gore, lop pas direktno na obruč, to je glavom čovjek udar u obruč. Pitajte za Mačvana u Bajernu i delo da je pre povred bio jedan od najboljih četvorki u Evropi. Za njega mi je najžalije, jer je Maki takva ljudina, to znači ako me neko kupio za ceo život, to je on. Sjećam se kad je bio u Partizanu, kad smo mi osvojili titulu, prvi koji mi je poslao poruku bio je on da mi čestita sve. Kasnije saigrač u reprezentaciji, kapiten, onda Bajern i sve to, tako da apsolutno onako, najbolniji završetak jedne karijere, jedne takve karijere. Jako mi je žao što je tako bilo, ali šteta mnogo. Mogao je on još dugo da pruža van serijske partije. Neko ide priča da se on baš povukao. Da nekako nije baš, ne samo u medijima, Maki. Već da. Da, pa on je sad u poljoprivredi. Tom to fino radi. Jako uspešno, bio je ono nešto na početku u Partizanu beše, mislim da je on i tu skonto da ta priča je onako dosta verovatno i stresna i sve to, i da je bolje da krene nekim drugim putem. Pa je sad pitanje Vito Corleone, gde i šta radi generacija ergonoma 90. godište? Evo ovako, bio sam na svadbi sad u... Čili ima neko večer da nije svadba, pa eto, malo pa... Baš sam bio kod, ako je Vito Corleone Nišlija i zna našu generaciju, kod Momira Radovića sam bio. Tu smo se skupili nekolicina nas, nas četvorica koji smo nekad bili. Ostali su bili na nekom drugom mestu, na nekoj drugoj svadbi koja nije bila, mislim, u Srbiji. Tako da od cele te generacije jedini sam ja aktivan, Milanče Milovanović, vjerojatno se sećaš ti njega iz Zvezde, on je isto... aktivan i... Ali on je nešto neke povrede silne imao. Da, on imao nešto problem sa ramenom. Da, neke, to sa ramenom znam kako. Tako da, to u suštini je onako, jedna dobra generacija koja je 2006. godine bila druga u Obrenovcu i kao nagradu dobila turnir u Nišu kao, nagrada da bude
kao nagrada i ovaj, na kraju smo bili prvaci Srbije Crne Gore, prvi i poslednji. I odatle se sve, već sve ide nizbrdo, no ovaj, opet je tu nešto bilo, da li će Ergonom da, da ovaj da skuplja nas, pa da li će to da bude priča oko nas Nišlija ili će opet da se nešto dešava, umeđu vremenu su četvorica otišla za FNP i tako. Tako šta je, jel postoji opšte kao klub ili je negde u tonu... On je sad Konstantin. Konstantin. Konstantin, da. Zbog računa su nešto Trumpova, Trumpa tako napravili. Je. Ali je jedno vreme, koji trener, podsjeti me, u Nišu počeo da gura još jedan klub? Kao škola košarke, pa da pored Konstantina. Pre recimo ima 7-8 godina. Pa ima, ne znam sad na koji misliš, ima... Imao si KK Niš, imao si Junior. Junior. Junior, šta si Junior? Pa ništa, oni su tu u toj ligi i dalje, zadnjih tako? 15 godina. Da. Sećanje na seriju sa CSKA, ne znam sada na koju... Pa da, verovatno se misli na moje čuveno klizanje ovaj, protiv Heinza i ovaj, to je jedan moment onako jako ovako upečatljiv. I na tom timeoutu je baš bila onako dosta neka frka ovaj, šta bi trebalo da, da igramo. I na kraju je timeout završen, evo tebi Jovke lopta, ti igraj pick and roll sa pet. Ja kažem, reko, čekajte ljudi, pa mi celu utakmicu igramo na jedan način, pripremamo je na jedan način, znači ne napadaš Heinza u pick and rollu, ne igraš izolaciju sa Heinzom. Ja kažem Radonjiću, reko, daj da se svi sklonimo na liniju, i Quincy Miller da igra izolaciju sa Voroncevićem. Oni su u bonusu, Quincy je u fullu, rekao ovako napravit ćemo, celu utakmicu mi izbegavamo to. I svaki put kad mene Heinz preuzme, ja bacam loptu na stranu i lopta ide unutra, da se nađe Cirbes. I na kraju smo mi uradili ono gde Quincy prvo nije teo da igra, i ja sam rekao, majstore... Šta, nije hteo da igra? Da, kao ne, neću kao loptu, znaš. I onda kad vam rekao, dobro, nećeš, šta da radimo. I onda posle kad sam se ja okliznuo i kad sam pao, e onda je bila priča, je trebali ste meni da date loptu. Tako da, mislim, to su sve stvari onako, znaš, nije sve da, ono, da kako bi ti rekao, da bude sve onako kako hoćeš, razumeš. I ja sam teo da napravim dobru stvar i sve to okej. Okay. Opet, uradili smo nešto što smo spremali da nikad ne uradimo, uradili smo. I onda to pokazuje našu neozbiljnost u tom krucijalnom momentu, razumeš? Ali opet, sve je za nauk, tako da, eto. Imali smo dobru utakmicu tamo, na tu loptu smo igrali sa njima. Kasnije smo izgubili ovaj, u toj seriji, što je opet, onako, bila, kad se sve sabere, jedna dobra sezona. Najupečatljiviji Radonjin timeout, ili ima neki da se izdaje? Nešto ljudi ovde kada čuju uživo... Pa više ima kod Mute, znaš, da je Mute u pitanju, onda bi bilo lakše, ali s obzirom kod Radonje... Ajde, daj kod Mute nešto, ajde, prebacimo na Mute. Pa kod Mute je bilo, mislim, tad ja nisam bio kod njega ovaj, u ekipi, ali nam je on to pričao u reprezentaciji, to su bili, mislim, ono, to je padanje u nesvest bilo. Znaš, ovaj, igraju protiv Partizana, on u Hemofarmu i, ne znam, počeli su dobro. Poveli, ne znam, 8-0 ili 6-0 i Partizan uzeo timeout i sad ovi svi spremni, orni, kao i Muta dolazi, upasuje ono košulje unutra, kao jebote, mi će ove dobijemo s nulu. To je bio jedan, pa je bila priča za potpisivanje igrača. Kad su ovaj pravili u jezeru, gledali su scouting igrača i on kaže, a Makso, vidi ga ovaj, lutka moja, ovog da mi dovedeš. Kaže, Makso, bre, nema šanse, prijatelju, pa kaže, šta nema šanse? Daj mu tamo 2000 evra, stani ranu, ne dolazi sutra, odma, zovi menadžera, kaže, bre, znaš ti mu to ko je to? Šta me boli ko je? A be to od urentu? Pa stanik dođe sutra, šta me briga. Zove mu menadžera odmah. Za Durenta. Za Durenta. To su bile, mislim, ima puno, možda pričamo tri dana. Kad meni je... najdrže što sam čuo za Mutu je kada je šutalo. Ne znam da... Budi malo dodavalo. Ne kažeš, trebali su nas, dodavalo, on nije šutalo. A ima jedna sa Bogdanom i u areni. I sad kraj treninga, ono što ti kažem. Sedim ja, sedi Muta pored mene i pored Mute sedi Bogdan.
i oni su uvek imali ono šutiranje na kraju i kaže, lopta bila ovako kod Bogdana i daje Muti, kaže, ajde Mutinjo, imaš pet pokušaja, samo jedna da pipne obruč. I sad on gleda jedno minut, znaš, gleda mene, gleda njega. I kada mi rekao, šta je Muto, kuk ne možeš da dobaciš. Kaže, Jovke, plasim se da ga ne dam bez koske. A čekaj, li bio neki ulog ili nešto? A? Pa imali su mu neka vina, nešto nemam svoje. Pojma. Onda kad kreneš šutiranje između njih dvojice, mislim, to je u tom trenutku da on lupi tako nešto, to je, kažem ti, on je za atmosferu bio bog. I ovaj kaže, Jole, ne mogu vi se s ovim ne suterim ovde, pa ja mogu da otvorim celu vinariju koliko mi ovaj Bogdan dođe vina. Ali ovo za bez koske. Za bez koske, to je legendarna bila. Mišljenje o Mlađenu, odličan trojkaš, pominjao si ga malo pre. Da, imali smo, da, imam i za to anegdote, evo sad baš kad pričamo, zadnji napad, igramo protiv koliko smo igrali, mislim da je Cibona bila u Jezeru. Nebitno, imamo 8 sekundi do kraja i nešto se lomio rezultat, gubili smo 2, i kako se zove, lopta sa strane, ono klasično ziper dole da on izađe gore i pravimo mu sad varijantu da bude neka trojka. I sad ja, ono, lopta je kod mene, ja vidim da je on već 2 metra od pozicije na koje je trebao da bude. I ja sad nemam vremena da mu kažem da se vrati. Ja mu dam loptu i majstor stoji na 8 metara od koša. Ovako. I okreće se ka Muti. I Muta, sta me gleda zbre, igraj, znaš. I on majstor, mesto da proba levo ili desno, on iskorači u stranu i iz mesta šutne airball. I mu to vamo ka, ja znam da ti je otac luda, ali ne znam šta je s tobom, pošto su njegov ćali i oni igrali zajedno. Tako da je bilo, ima sve i svašta, kažem ti, možda pričamo o Mutinim provalama, da, bukvalno 2 sata. Mišljenje o Embidovom uzimanju francuskog državljanstva i potencijalnom nastupu na svetskom prvenstvu i olimpijadi za Francusku. Pa ne znam ako Francuzi smatraju da je to okej za njih. Što da ne, mislim. Opet, ako gledamo iz našeg aspekta, imam jedno mišljenje, ali ako njima to odgovara, neka rade šta misle da je najbolje za njih. Da. Ajde, ovo sam ja htio da te pitam. O toj... je malo tužna tema, ali kako u Himkiju je sve posle Hanikata bilo? E, nemam predstavu, nisam bio tad. To je bila prva, da, to je pitanje dan, za Pefija. Da. Vidio sam da ima njegov dres tamo, samo da namistim ovo da se... Da, ne pitam te šta se desilo odmah posle, nego danas se sećaju tamo Hanikata? Sećaju se, da, imaju ti Rusi su onako dosta često pričali o njemu, ali vidim da je tamo njegov dres bio. Sad, nije sad toliko bilo akcentovano, ali da, s vremena na vreme i taj dan i sve to jeste. Ko je najveći ludak sa kojim si igrao? Sad verovatno misle pozitivno ili... Ne misle verovatno ovo pa, na Švedi. Pa verovatno da. Na... Pa ima raznih kandidata, mogu da ti kažem. Jedan pozitivni ludak za mene je Štimara, recimo. Ja to kad vidim njega i tu ludačku energiju njegovu, to je stvarno fascinantno. Pa eto, njega bih izdvojio sad, ajde da kažem, po nečemu specifičnom. Onda Quincy na svoj način, Cirbes isto, pomeranje konstrukcije, zakucavanje preko noćionija, znači svako ima nešto svoje. Tako da, Laza recimo isto, ja i on nebrojeno puta u reklamama tamo, u, što se kaže, u komšiluku, za svaku loptu i to ima svašta nešto. Evo sada pominjali smo Buluta i kaže da ga ne znaš, ali jednom je Bulut izjavio dajte mi Jenkinsovu platu i Jovića na play-u i garantujem 25 poena u proseku. Da, to sam vidio. To mi se iskreno nije svidjelo, jer onako, znaš, ja sam otprilike, evo sad mi se nešto mota po glavi da sam sa Kalinom nešto pričao o njemu i da je on valjda igrao za Novi Sad ili u Novom Sadu košarku i da se tu nije proslavio. Za Meridian ili gde je igrao nešto. Negde igrao valjda. I da se nije proslavio u svemu tome i sad je u basketu i on je sam svestan da jedno i drugo nema baš mnogo sličnosti. Tako da prvo me je iznenadila ta nepromišljenost da takvu izjavu da,
A s druge strane... Dobro, mislim da je ovde mislio pozitivno za tebe, u smislu da... Ne, ne, okej, okay, za mene, da možeš... ali Jenka znam da je bio baš nešto da. U lošem momentu tad. Samo zbog toga, inače, ovaj, generalno, nemam ništa protiv čoveka, niti imam razloga da imam. Samo mi se nije svidjela ta konstatacija. U kontekstu tamo, da. Da. Šta misliš o Nikoli Joviću ili Pokuševskom? I ko će imati bolju karijeru u NBA ligi? Jesi imao neke dodine tačke sa jednim ili drugim? Pokuševskog sam sreo u Dinamiku, gde radim sa loptom par puta, a malog Jovića nisam vidio nikad. Ali ono što sam vidio kako stvari stoje da je jako interesantan, da je prvo i veliki sajz i da je sposoban da igra i sa loptom i da ume da šutne s polja i tako interesantno jedno telo koje po meni u ovom trenutku u prednosti odnosu na Pokuševskog, ali opet to ne mora da znači ništa, da. Sve su oni to tamo lepo skockali i Ameri zna oni vrlo dobro i kako će šta da upakuje i koji je vremenski proces. Tako da u ovom trenutku možda je Jović u toj nekoj prednosti, ali i Pokuševski igrao fino, ono što sam uspio da pratim, tako da mislim da mora da poradi na telu, to je definitivno da bi mogu ozbiljno da razmišlja da igra tamo. Pitao te da ispričaš neku anegdotu sa olimpijade. Imamo olimpijadu gde smo maltretirali Joku. To je onako bilo, ali Joka je, ono što smo rekli, Joka je Joka, znaš. Njemu ništa nije teško, on dođe onako spontano, gao, znaš kako šeta ovako. Kao Balu. I onda dođe, kaže, teo, ajde Joko, ideš u McDonald's, a mi lupam na petom spratu. I sve sa terase vidimo dole. Ono, red, pa treba se čekati 2 sata. Nema problema. Ko će šta? I sad ide jednog do drugog, mi pišemo. Majstor ide dole, M čeka sat vremena. M je natovareno ovoliko. On to sve lepo nosi kući. Dolazi gore. Doduše, neko se spusti dole da pomogne. I onda i svaki drugi dan je to bilo. Nemoj se... Čekaj, u McDonald's je bio u olimpijskom selu i priča da su Amerikanci prvi pravili red, je bio red... Pa Amerikanci i ovi košarkaši nisu bili tu. Bili su ovi verovatno atletičari. Amerikanci generalno, da. Jer se pričalo su ovi na nekom brodu tamo, oni su nek nešto svoje. Posebno, da. Ali, znaš, ti sediš tu, malo si ono, imaš dobar pogled, vidiš sve, stoji oka tu, ako maša nam. Znaš, mi njemu mašemo, svi ono lazy bagovimo, sedimo i čekamo, naš, i onda nam posle malo bilo glupo, ali ne, kaže, ja sam najmlađi i nema problema. I bez bilo kakvih. Da. Sjajno. Da li očekivao da će Branko Lazić cijelo vreme ostati u Zvezdi, da se neće probati u inostranstvu? Da. Ja mislim da će ostati do kraja karijere? Da. Zato što mislim da sad već nema smisla da on sa 30 i možda kusur godina posle ovog ugovora. Mislim da će biti tu i da će verovatno, sad ne znam, opet pričam iz mog ugla, da će verovatno ostati da bude neki faktor u klubu, možda i sa mlađim kategorijama, ako ga bude zanimalo, stvarno ne znam, ali pretpostavljam da kao legenda kluba da će sigurno da bude tu. Je li istina da je Faye voleo da, dobro, ovo sad možemo da pričamo, ipak je ovo vrste misije, da je voleo po hotelima da nosi travu sa sobom? Ne znam, nisam igrao s njim. Ne znam otkud uopšte ovo pitanje, ali ajde. Mišljenje o Deriku Williamsu? To su te pitali nekoliko puta. Derek i ja smo jako bliski i u kontaktu smo. Baš sam i poželeo novi početak, uspešan u Panati. Ima slika isto kod mene. Dobio sam njegov dres konstantno gde god smo, uvek se viđamo. Kad igramo jedan protiv drugog, čak smo i bili na večeri u Moskvi kad smo dobili Fener. Tako da, jako prijetan lik na mestu, bez obzira na NBA karijeru, prizeman, kulturan, tako da, stvarno jedan od, uz Dženku, ja mislim, jedan od boljih stranaca koje sam ja upoznao. Pitaju te i najiskreniji stranac u Zvezdi, neko koji je baš volao klub Zvezdu, navijača, onako. Dženka definitivno... Pored Dženke se nekako podrazumeva. Pa Cirbes, ja mislim da je on drugi stranac koji je doživio to na pravi način. Quincy onako verovatno uz te neke mahove da. Kroz utakmice, ali otku znam. Mislim da je Cirbes taj drugi. Mišljenje o Dobriću? Šegi je po meni neko ko je zaslužio sve ovo, jer je i on isto jedan veliki radnik iz vremena kad sam ja bio tamo, nije imao neku minutažu, mislim Gudurić je bio ispred njega.
i drugi stranci koji su tu bili, ali sa razlogom tu gde jeste i samo da nastavi svojim tempom. Davidovac ili Davidovac, mišljenje o njemu? Deda. Uvek enigma za mene, pravo ti kažem. Znam ga još iz vremena kad je bio valjda u Smederevu i to, pa onda ja FNP. I nekako, znaš, treba razumeti takvog igrača. On je toliko inteligentan, toliko brzo čita neke stvari. Znam da je bio problem na početku sezone sa viškom kilograma i da su navijači onako, pošto sam pratio dosta toga, onako bili dosta nestrpljivi. Prethodna sezona isto van serijski završena i tako da ono što sam ti rekao, znači treba razumeti tog igrača, ne može da teraš da sprinta. Tog igrača ne može da teraš da, ne znam, iskače na pola terena i šta ja znam. To mora se uklopi, mora se razume takav igrač ako hoćeš da ti pruži ono što treba. Pitaju šta spremamo ja i Kuzma za evropsko prvenstvo, bit ćemo svaki dan sa vama. Dakle, od četvrtka bit ćemo svaki dan s tim što će klizni biti termini, zavisnosti kada igra Srbija, ali radit ćemo podcaste svaki dan i vidjet ćemo da ubacimo goste. Još uvijek ne znamo nešto oko sponzora, ali sa Srki i Mercegom, koji drži studio, smo dogovorili da idemo svaki dan. Vanja, se slažeš, to smo ispeglili, tako. Peglamo, nije Vanja baš nešto dušilje, ali dobro. I imat ćemo free betove, rekli smo tri free beta svaki dan. Kada smo već kod free beta, ajde da podelimo ovaj drugi. Kako su zvali Stefana Jovića u Himkiju? Ko prvi odgovori, dobije drugi free bet. Umeđu vremenu, pitanje je za tebe, da li ti je čudno što nema Danila, pogotovo što nema Bogdana? I malo prvo komentariš kakav je Bogdan ovako. Bogdan je, opet, moj bivši cimer, sa njim sam svakodnevno u kontaktu. Sigurno da je igrač koji najviše fali ove reprezentaciji. A za Andjušića sam već rekao, mislim da je šteta što ga nema posle takve sezone. Tako da jedan i drugi definitivno fale sa te pozicije čistog šutera, Bogdan malo više i sa tom kreativnošću i u nekim momentima tom izolacijom kojom može da rešava. Pa i sad ovo. Da li se sećaš dolaska na maturu u Kragujevcu? Veliki pozdrav i svaka čast za šmekerski potez. Kroz maglu se sećam, pravo da ti kažem. Mislim da me neko doveo tamo da ispuštujem, ali pravo ti kažem... Davno nešto bilo? Da, bilo je... Znam da sam samo ono ušao na kratko nešto i to je to. Da. Kakav je osjećaj čuvati Kyrie Irvinga i ostale američke bekove iz te reprezentacije? Jel ti delaju da su posebni? Osjećaj je bio nemoćan. Kako bi ti rekao, sa takvom lakoćem, takvo ubrzanje, generalno, ja sam u tom trenutku onako, sa dosta uspeha čuvao sve maltene ove glavne playmaker u Evropi, ali kad sam se sastao sa njima, 2-3 puta su prošli pored mene kao da me nema. Tako da, onako, jedno dobro iskustvo. Jovan Gvozdić je odgovorio pravoslavac. Ne znam da li to možemo da prihvatimo, a? Pa prihvati, ispušti čoveka. Pravoslavni. Pa drugi je pravoslavni. Ajde ovako. Po pola. Da, stvarno bi mogli tako. Jok ima dobre ideje, a? Ne znam da li bi dozvolio Max Bet. Kuzmi bi bio problem, Kuzma sve to prosleđuje dalje. Ajde jednom i drugom. I nemojte se ljutiti vi što neće biti trećeg free beta, ali... ajde vidjet ćemo da programo 4 free beta, pa ćemo da oduzmemo sledećeg puta. I Jovan Gvozdić i Lin, nek šalju na Instagram Luka i Kuzma, ID, pa idemo dalje. Mišljenje o Gregu Monroe? S njim sam jako kratko bio, s obzirom da su ga jako brzo oterali iz Himkija. Onako, isto je bio je okej. Okay. Ne mogu da grešim dušu, ali onako došlo je dosta sa tim stavom iz NBA-a i sve to. Mislim da ga je to na kraju koštalo otkaza tamo, jer je dosta bio onako pun sebe, mislim s razlogom verovatno, ali opet s druge strane ovo je evropska košarka, drugačije sve. Ne vole treneri da slušaju te stvari i to je to, samo ga jednom nisu skinuli, nisu poveli na putovanje i sutradan više nije bio tu. On je ostao nešto baš kratko. Bio je 3 meseca, ja mislim. Da. Mnogo pitanja. Pituju za neku anegdotu sa Nebojšom Ilićem. Sa Šonetom Ilićem nisam bio ja u priči, ali je
mislim da je bio Reba, kad smo se vraćali, mislim da je Krka bila ili tako nešto, dobili smo to na strani i Šone onako obično ide kroz autobus da prebroji sve igrače, šta ja znam, neko je kasno i Reba mu je nešto dobacio i mu kaže, je li mali, uželeo si se bolničkih kolača, a vidim ja. Tako da. Znam da će Šone da odgovori. Zna Šone uvek, sa Šone to mi je uvek, uvek dobro. Ljudi ovdje pričaju kako sjajno komentarišeš Mutu, trenutno sam u tom delu. Pitaju za svađu Atamana i Štimca. Mišljenje o tome. Ne znam stvarno to. Da, ne znam zašto bi Jovke znao nešto o tome. Ne znam da sam video, pa možda je onako, ali opet stvarno ne znam ni da su bili u svađi. Ali... Pazi, pošto je opuštena atmosfera, neće ljudi shvatiti pogrešno, ali pitate Branislav, ko može najviše da popije u reprezentaciji, vjerojatno, apropo ovih sada svih svadbi i svega. Ili neko ko je bivši košarkaš, ili ima neko ko je onako, ima baš stomak za to. Pa ne znam. Pravo ti kažem, to bi trebalo da se meri ovo, da vidimo sa konobarima ko je šta pio. Uglavnom, pravo ti kažem, ne pije se puno, čisto onako malo reda radi da se malo obeleži. Da. Pa dobro, i podrazumeva se nekako. Da. Pa da, bez preterivanja. Da. Za koga navijaš u NBA ligi? Pa diskutabilno jako. Imam, iz godine u godine menjam svoj tim. Ne znam zašto. Voleo sam Dallas zbog Peđi Dirka. Pre toga, ajde Sacramento, kad je ono već Divac i Peđe dok su bili, ajde iz tog vremena, pa recimo mnogo volim Boston. Sada ili? Generalno, ceo život njih da. Baš mnogo volim i taj tu halu i sve to kako to izgleda dosta drugačije od svega. Vidim da onako i atmosfera je drugačija i to. I New York Knicks nešto u zadnje vreme. Da, u posljednje vreme, pa da. Da se digne malo. Ja volim, recimo i kad gledam fudbal i sve to, ja mnogo volim da biram timove koji imaju autentične stadione. Da. Tako da, recimo, Paris Saint-Germain je moj tim dok je Ronaldinho bio tamo. Ljuboje dok su Pauleta, to je ta priča i dok Pedro ovaj stadion, Pauleta, da, dok oni, nisu napravili ovu sad modernu priču Parka Prinča. Da. Tako da sad mi onako nisu nešto. Serija o polufinalu sa Partizanom da prokomentarišeš. Pa sad ne znam na koju godinu. Pa ne znam, nije. Ali ajde onda to da preskočimo. Pitaju, da li ste imali neku komunikaciju i aktivnosti sa Novakom u Olimpijskom selu? Da, prva tri dana. Međutim, za njega to bilo toliko naporno. Odradio jedan trening na otvorenom. To je bilo milion ljudi. Svi su maltene došli da gledaju i više nije mogao da izdrži. Jedno smo bili u toj menzi zajedno. Mi smo pored jer svi idemo kao tim. Mi smo pravili ono koridor ovih naš kornjače, ono što ja znam oko njega, međutim nema teorije. Znači njega kad vide ljudi, mi smo mu donosili hranu i sve to, on je rekao ja ovo ne mogu. Ali smo onako imali isto anegdota Mute i njega u dole u... Mute i Novak. Mute i Novak, jao. Kaže, halo Sefe, stavi se ti s te osnovne linije tu. Moj zadnji mu na mrezu tamo, bum, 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 stami. Kao ti ona Sarapova, ne zna se ko je gori od vas dvoje. Zadnji mu na mrezu tamo, pa mu drop shot mu stavi. A Novak? Pa ništa, smeje se. Pa šta drugo, ne? Tako da, imali smo baš ta tri dana sa njim. I onako, stvarno je, kad god je mogao, dolazio da podržava ili bar ispraćao ekipe koje su išle na meč. Da, delo je da je baš bio baš potpuno aktivan i onako baš kao iskreno. Da. Mišljenje o Novici Veličkoviću? Najbolje moguće. Jeste se negde vi na nekom spisku na negde jeste igrali? Ne, ali smo igrali u Partizanu i on je jedan od igrača s kojim sam razmenio poruku posle, kako se zvaše, finala. Imali smo čak i komunikaciju kad imao problem sa kičmom, pa smo bili tamo da ga Johan pregleda i sve to da bi mogao da završi sezonu. Tako da onako čuli se najnormalnije, popričali o svemu i samo kod njega ta terapija nije uspela. Zato je on imao dosta problema posle i jako mi je žao. Da. S kojim centrom ti je bilo najlakše da igraš i koji najbolje hvata alley-oopove? Pa Booker hvata definitivno najbolje alley-oopove.
najlakše koliko god smešno zvučalo sa Štimcem, pošto ima lepljive prste, sve živo hvata i uvek zna gde treba da bude. A ovako, da, mislim da je to estetski, bitnije za tebe kao playmakerski da stavljamo. A estetski ovako da to izgleda autoritativno je Cerbis. Jer sam sa Bobijem prve godine jako malo igrao, to je više bila konekcija Markus i Bobi. Da. Kako ti se čini ni novi play Zvezde Adams? Ništa ne znam o njemu, pravo ti kažem. Da, pričali smo o Adamsu ovde mnogo. Bio je u Australiji, to ono se stigu da vidim. Ja, i... Tako da, da meni deluje da, da će da ga ova atmosfera ponese. Deluje mi da će ili da bude baš onako najprijatnije iznenađenje ili da će da, da neko mi nije neko ko će da bude onako na sredini, ko recimo što je bio Hollins ove sezone, da ispunjava svoje. Ono što je radio igrajući za, za Sydney prošle godine zaista bilo sjajno i deluje mi da je onako klač igrač. I da je jedan od malobnih Amerikanaca koji onako nema problem da doda ili da pusti nekoga, dakle, da, da, što mi se baš dopada. Tako da ja, ja verujem u, u Adamsa i draže mi je ovde pitaju Adams ili Napier. Meni se čini da je Adams bolje rješenje. Jesi imao možda nešto sa, sa Napierom? Napier on je nešto kratko bio se u... on povredio na samom startu i onda nismo... Kad je u Zenitu, tako. Da, da. On igrao, ništa, ništa. Igrao je pred kraj nešto, da. Polno malo. Možda ni mesec dana. Dobro. Ja mislim da je Adams bolje rješenje, pravo ti kaže. Pa, Napier mi deluje malo. Mada nikad nećemo saznati. Jeste, da. Svi te hvale, ponovo pitaju za koronu repera. Svi Leskovčani... Pozdrav za, za Leskovac. Da. Pozdrav za koronu. Da, ne znam da li on gleda ovaj, ovde uglavnom onako klot košarkaška publika. Ma moguće da mu je neko javio, da. Mnogo pitanja o pojedinim igračima, tako da ćemo morati malo da sa odgovorima budemo, budemo kraći da bi mogli da pokrijemo barem deo ovoga o čemu pričate. Pitanje je o Jordanu Mikiju. Kako je on? Dobar. Jako zahvalan igrač. Ako gledamo, delo onako atipična američka tako petica. Je, više nekako onako middle range dvojka, da. Ume dole ispod koša, onako dosta je onako, da kažem, individualac, retko kad voli da vrati loptu. To je jedina mana, da. Koja ovako van terena isto dobar, dobar lik. Družili smo se, mislim, onako, sve što se kaže u roku službe. Teško pitanje, koji je poraz teže, od Argentine ili od Slovenije? Argentina. Teže, ja? Pa teži, tamo smo da, bili zdravi, vam, igrali sve, a ovamo sam finale, bio... medalja, pa... Nije nego generalno... Mislim da, da je to onako ostavilo baš onako neku bolnu ranu na sve nas. Da, mišljenje o Radničkom iz Kragujevca, zašto je klub propao i da li misli da ima šanse da se klub izdigne? Bio nam je ovde Nikola Lončić, rekao je da on radi na tome da se tamo podigne košarka i da, da daje svoj maksimum. Ti žao tako kada znaš da je jedan klub koji je, ajde da kažem, iznedrio ipak se vas na stranu to što si u Slogi ipak stekao neko ime, ali kada pomisli čovjek Kalinić, Birčević, ti, cijela ta ekipa koju si pominjao i sada odjednom nema ništa. Pa, znaš kako, generalno jeste tužna ovaj, priča i sve to, ali opet s druge strane, ako se, onako sad pričam sa, sa poslovne strane, ako ti ulaziš u tu priču, a da nemaš budžet ili šta ja znam, onda nije ni čudo što je takav kraj. Znači, bolje da nemaš budžet ili da napraviš neku drugačiju priču, a da bude sve kako treba, nego da se za godinu i po dana desi sve to. Nego ovako instant, instant projekat. Da, pre, pre ovaj, nas, svih tamo, Radnički je, da kažem, dugi niz godina, 3-4 godine je već bio aktivan u, u celoj priči. I Pavko, Pavković i Simon i šta ja znam, cela ta priča. I onda se desilo to da odjednom kao ima mnogo para, sve može, sve ovo, Varda dolazi, Dragi se povredio na utakmici, Dragojlović, preksutra stiže Varda. Znaš, i on sad u fazonu kao posle toga kasne plate, nema ovo, nema ono, meni je Kragujevac ostao 11 plata dužan. Na meni svima, znaš, i sad muti ko zna koliko. Da. Tako da je to onda s druge strane, zašto, zašto se ugasio klub? Pa, majstori. Da, nije moguće. Tako je. Pa i sad ovo pitanje. Ko ima najbolji parfem u repki? Je li ima nekih da se neko da se izdaje? Šone. On nešto to, pa ne znam, neki buć koriše njegove, nešto tamo handmade, da nešto ovaj voli, tako da uglavnom se on hvali tim stvarima. Znam još i Zvezde zbog toga. Da. Uvijek neka specifična priča. Je li tako? I miris. Mišljenje o Luki Mitroviću. Da, Luka je neko ko je možda za vreme
boravka u, u Bambergu i posle toga, mislim da je Obradorio bio li, ili... Pričao je ovde, da, Obradorio ili Breogan? Ne, nije Breogan, ili... Nije... Čudnog novog, da, meni se čini da je Obradorio, pričao nam je ovde, nije Manresa. E, Manresa, bravo, pa pričao čovjek ovde kako su ga četvorke... To hoću ti kažem da je dobar potis što, što se vrati u Zvezdu i apsolutno ovaj, se vrati na onaj put i na, na ono mesto gde je bio pre, pre odlaska u inostranstvo. Mislim, podsjeća na, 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 na onog starog Luku. Pa i sad ovo, da li se sećaš ekonomijade u Sunčevom bregu u Bugarskoj? Postojalo to nešto? No? Pa verovatno jeste, ali Bugarska. Trebalo mi još, trebao bi mi još neki detalj da bi znao. Da, pitaju ovde za nešto pred meč sa Argentinom, ali nećemo to da postavljamo, idemo revijalnije. Koji sport pratiš mimo košarke? Da li pratiš F1, MotoGP ili nešto slično? Pa, sad kad krenem da nabrajem, verovatno im neće biti dobro. Pratim snuker. To mi je želje da probam da budem jednog dana i aktivan u tome. Pratim ski skokove. GP s vremena na vreme kao i formulu, fudbal to je nezamislivo da prođe. I sad ne znam kako se zove, u stvari pikado, to sam isto jedno vreme pratio, i stoni tenis. Pitaju te ovde, off topic tema, ne znam da li ovo neko nešto zna, ljubav prema satovima i omljeni roli. Je li ima to? Da, imam tu veliku ljubav već duži niz godina, i ne samo prema tome, nego prema kolima isto. Tako da imam day-day. Dobro. Mišljenje o Radanovu i zašto nije uspeo kao što su mnogi očekivali? Pa s njim sam najmanje pričao od svih i ovu reprezentaciju kad sam bio da ih posjetim pred ovaj prozor što su igrali tamo u novembru, ja mislim. Pa ne znam, ima on sve ono što bi trebalo da ima jedan bek, tako da kažemo, šut je tu onako dosta i popravio u zadnje vreme. Što nije uspeo, ne znam koliko on ima godina uopšte sad, da kažemo da nije uspeo. 24, ne možemo da pričamo da nije uspeo. Da, znači, mislim, sad ću da provam, možda je sad ova, mislim, ono i UK nije igrao loš. I da. Taj Euro, da, nisu igrali Eurocup, nego... U Ligu šampiona, tako? Fibino, da. Odigrao fino i protiv Galatasaraja, kući, tako da onako, mislim da nije ali, mnogo. Ali definitivno je manje od onoga što je bilo predviđeno. Da, pa dobro. Da, 24 godine, da, 1. februara 98. godište. Možemo da pričamo za jedno 3-4 godine, da li jeste ili nije. Da, hajde da postavimo i treće freebet pitanje, pa ćemo onda ovde svi zajedno se složimo još koliko, zašto imate zaista previše pitanja, nemojte se ljutiti. Prva stvar, zato što ja ne odgovaram na pitanja koje su namenjene meni, bit će priče o komentarisanju evropskog prvenstva, da li ću raditi, neću raditi. Ovde piše da se javio Srki Radojević, vidjet ćemo, nek mi pošalje poruku ako je stvarno on, da vas je pozdravio i da je postavljao neka pitanja, ali hajde da odradimo treći freebet, pa da onda i sam Jovki kaže koliko još pitanja da odradimo. Neka treći free bet bude pitanje koliko minuta je, pa i sad ovo, koliko minuta je Jović čekao Šveda u potušem posle meča protiv Valencije. Ajde da vidim koliko pratite podcast kada već idemo dobro pitanje. Reci, baš jednom si rekao, mislim da si rekao dva puta, ali neko je morao baš da prati. Hvala to ovde svi, zaista sad kada bi sve ove pohvale izgubili bismo sigurno jedno 3 sata. Mišljenje o trenutnim plejevima u reprezentaciji, kako on misli na koji način bi u odnosu na Jaramaza i Vasu doprinuo reprezentaciji kada bi igrao? Pa definitivno ćemo dobiti nešto novo. Vasa koji je treba da pokaže ono sve što je radio zadnje dve godine u Efesu, kao prva udarna igla na poziciji 1 i Jare koji treba da bude taj, da kažem, backup koji će morati malo da se bavi organizacijom i da kad bude bio na terenu pored ovih stvari koje super radi izolacije i taj šut za 3 poena, morat će malo da krene i u razigravanje ekipe.
da nije to samo spustimo loptu Jokiću, nego da iz neke te priče bude neki ekstra pas napolje za nekog šutera i tako dalje. Tako da to je ono što je onako evidentno, da sam ja tu, sigurno bi ja odrađivo taj deo posla da se ovaj tačno zna šta se radi na terenu, da... Ja ti delo da bi se baš uklopio u reprezentaciju? Pa ne bi mi bilo teško, jer mislim da ovaj onako... Ne da... samo što fali taj tip igrača, kao što si ti, mi smo ovde pričali o tome i bez tebe, pa ne zato što si tu, ali opet i to iskustvo i ovi igrači koji su iskusni, sa kojima si već ranije i igrali ste zajedno, i Luča, i Jokić, i Kalina, da. Bilo bi drugačije, jer onda bi mnogo manje pritiska bilo na Vasu, koji će mnogo veliki teret da trpi i mnogo veliki pressing da trpi tokom celog prvenstva, tako da s te strane on očekuje mi od Gudure da igra na nivou na kom je igrao protiv Turske, ali opet s druge strane, meni je to prirodna stvar i prirodna pozicija da ja radim taj deo posla, da se neko drugi ne bavi tim stvarima, da može da odmori, da ono što smo pričali, ako ono što je upečatljivo, da uvek kad nam škripi, mi igramo taj centralni pick and roll sa Jokom. Sad zamisli, ja igram pick and roll sa Jokom, a Vas je u korneru. Ono što sam ti rekao da u ovoj konstataciji... Ili ovamo Gudura. Ili Gudura na drugoj strani. Oni su recimo juče, ono što mi je ostalo onako upečatljivo, jeste to da su oni tri puta ostavili Kalinu da šutne. A zamisli da Kalinu imaš u jakom korneru, a Guduru da imaš tamo na spot-upu. Koliki bi to prostor bio za Joku, koji može da igra i short roll, možda ode i na trojku i sve to, ne bi bila tolika pomoć iz kornera. Da, s Kalinom je baš bilo očigledno, on je jedan od tri šutno, tri puta. Tako da, recimo, da sam bio na terenu, ja bi verovatno i sa Karijem pričao o tome da nam treba šuter na toj strani, jer je, da kažem, slabija strana, jače na strana na koju obično idemo. I ja bi Kalinu predstavio da bude dole, kako se zove, na niskom postu, nego da bude, kako se zove, na šuterskoj strani. Ali okej, okay, ja kažem da Kalina igra besprekorno, da je u samopouzdanju i on je to pokazao juče, tako da s te strane... Da, Kalina delo da što god mu daš, sveće se protiv Italije, ako si gledao kada ga je Jokić stavio dole na onaj high-low. Upravo pa, to. Bukvalno gde god ga staviš, on će da odredi, ali opet si smislenije da imaš nekog šutera čistog ko treba da bude na trojici. Da, svima nam je sada interesantno kako bi to izgledalo da si u reprezentaciji i da se nadamo da će to da se što pre desi. Reče je odgovorio prvi 45 minuta, imamo ovde puno odgovora, uglavnom su 45 minuta, ima neki koji su stavili 40, to je stavio Memento 56, tako da ima baš puno odgovora. Joke, ajde ti reci još koliko pitanja, ajde. To ne znam. A? Jel može, pa Vanja, te ćeš ti da kažeš, a? Ajde, hoćemo još pet pa da završamo. Može, ok, a? Može. A lepo si mi rekao kad smo krenuli da ovo je tako opuštena priča. Da, ovo kažem ti, mogli bi da idemo do jutra. Ajde, da, učinit ćemo Vanje da prekinemo, inače bi mi mogli da peglamo dalje. Da skinemo šarence. Da, eto vidiš, a? Da ugrozimo ovaj, a nevjerovatno, imamo najveći broj ikada ljudi u live-u i ljudi zaista uživaju u svemu ovom. Kako ti se čini Saint Ross? Saint Ross je neko ko je jako zahvalan igrač za svaki tim. To što je slabiji šuter, tako da kažem, on je recimo dosta igrao na poziciji 1, što nije njegova primarna pozicija. Opet kažem, dobro se snašao tu. Mislim da je on blizu sada potpiše za Saragosu, koliko sam uspio da vidim. Sećam ga se iz perioda u CSKA kad je bio dobra ta poludistanca za 2, solidan šut za 3 poena, fino telo, onako zahvalan, radilica, ono što mi volimo da kažemo. Tako da, žao mi je što je onako dosta turbulentno bilo kod njega ovo pred kraj, pogotovo mislim na finale play-offa, gde se nije baš najbolje snašao. Ali dobro, Bože moj, mislim, svi imamo i dobre i loše trenutke. Mislim da će da bude od koristi jako veliko u Saragosi. Da, delo da je to možda prava sredina za njega. Dakle, ne neki tim od koji treba u Euroligi da pravi nešto, već neko gde može i da se istekne. Pa da, ja mislim da je on i u godinama isto već. Yes. Tako da. Domet Grčke na Eurobasketu, da li su ekipa za medalju? Pa Grci sa Itudisom definitivno mogu da vrebaju šansu, ne onako kao neki glavni favoriti. Ono što su oni igrali u pripremnom periodu, njih sam baš ispratio jako dominantno protiv Španije. Neugodni, fizički jako dobro pripremljeni,
nije ni čudo što su s nama u krcatoj areni u onakvoj atmosferi igrali i produžetak. Bez obzira na naše greške, opet neko ko je sigurno zreli u odnosu na neki period 2019. i 17. pogotovo to. Tako da ne bi ja njih uopšte otpisivao za najviše. Da. Ajde, zašto pričamo, ne, svi mi nešto pričamo, Slovenija, mi, Francuska, Litvanija igra dobro, znači svi su onako nekako... Da, ima mnogo dobrih reprezentacija i sigurno će neko iznenaditi, dakle, tako ne bi je. Trebalo ljudi da otpisuju ni Hrvatsku, ni Crnu Goru, to su timovi koji su spremni, imaju dobre igrače i samo vidio si kakav je sistem, dakle, jedna utakmica kada dođe do eliminacije, to je to. Može da im se namesti, tako da ja sam siguran da će ovo biti jedno od najinteresantnijih i najboljih evropskih prvenstava ikada. Ajde, zapali su ljudi za ovo. Da li je bilo neke svađe pred Argentinu na... Nije, to, ne znam to zašto sam ja više puta pričao, nisam pričao javno, ali generalno ne, nije, nikad se to u Saletovoj ekipi nije ni dešavalo, niti je moglo da se desi. Tako da, apsolutno nije bila nikakva priča vezana za bilo koju svađu, ne da je Bože tuču, jer to apsolutno nije... nije mesto za takve događaje u reprezentaciji. Da. Ali činjenica da je nas... Da, da kod Saleta to nije jednostavno nešto ne, što je... kod Saleta se sve to lepo znalo. Ovaj, niti je bilo potrebe za tako nekim. Jeste, jedino što je evidentno da je nama sa malo samopouzdanje palo posle Španije. I to je to. Ronnie O'Sullivan ili Mark Selby? Ronnie O'Sullivan. Vanja, brzo su nam pitanje, pa ćemo ipak malo duže. Najjača teretana u Nišu. Pa, sad sam trenutno u One Wellnessu. Ovaj... Evo, piše, na četvrtanu u Nišu, One Wellness i ovke brate, Nikola Manojlović, kaže. E, ovaj, pozdravi ga puno, mislim, pozdravljam te puno. Da možeš i ti, da što. Ovaj, tamo sam, kako se zvaše, obično kad dođem, recimo, ranije, pošto sam od ponedjeljka do petka ovde na treninzima i to, onda subotu obično odradim tamo, tamo mi je Nemanja, moj drug, koji mi pomaže ovaj, kad sam dole. Ja veliki pozdrav za njega i za teretanu isto. Neka anegdota sa Đenkom. Pa ne znam, mislim nije anegdota, nismo imali jajo nekih anegdota. Ne mogu da se, ili ne mogu da se setim. Ali, je li bilo nešto sa tim jezikom što stalno da on nabada malo srpski pa malo razume pa nešto pokušava da pa to izgovori? To pokušavam da se setim. Da. Mislim, verovatno je bilo, ali stvarno ne mogu da se setim sad. Pozdravljate Martin Pavić, hvala Martine i tebi na ovome. Želite da pre svega budeš zdrav, pravi, uspešan i da ovaj drugi deo tvojih želja, Martine, ću mu reći posle. Predpostavljamo čemu. Da. Joviću podcast, opet, dobro ljudi, još je tu. Koja je najbolja kafana u Nišu? Pa, pazi, zavisi sa kog aspekta. Ali nišanska mehana za mene. Ajde, daj još dve neke koje preporučaš ljudima. Nemoj da pravimo probleme. Dobro. Ajde, misliš da se neko šalim ne uredi, ja? Volim, imaš ovaj, ima meze kafana zbog mojih muzičara tamo koje pozdravljam ovom prilikom. Ovaj, oni su i maltene svirali sve od mislim na tu akustičnu fazu. Tako da je ovaj pozdravljam ih ovom prilikom i to je to, šta znam. Sljedeći put kad Jovke dođe, obećavam da ćemo nešto smislimo za gitaru, ajde sada da ne pravimo ovdje. Hoćemo, dakle, pripremit ću se za gitaru sljedeći put. Pituju te, koji je trener sa kojim si najbolje sarađivao? Pa definitivno nije definitivno. Sale i ide. Najteži i najlepši trenutak u Crnoj zvezdi? Pa najlepši ovo osvajanje titula i sve ovo što sam mogao, ako mogu to da grupišem u celu jednu celinu, jer svaki trofej je za sebe i sve. Mnošto stvari je bilo stvarno, tako da sa te strane bih izdvojio to, a najteži... Pa, ne znam šta mi je najteže bilo. Najteže mi je... Ta serija sa CSKA bila onako... Pa dobro, to definitivno da, ali mislim da mimo svega toga
nije u stvari ni, nećemo da ovaj, ulazimo u detalje. Dobra. Nek bude. Ali to je jedna utakmica u odnosu na, na ovo ostalo, su stvarno oni odigrali bolje od nas, tako da mislim da gledamo da je ta jedna utakmica trebala da bude prekretnica za Final Four, definitivno bi bila, tako da, ali da. Delo da je tada Zvezda zaista za sve ove godine bila najbliža Final Four i nekako se delovalo da, da je to možda ta sezona i posle toga ne sjećam se da je bilo nekih momenta da bude Zvezda bliža. Top 16 ja mislim da je bilo pre toga i da. To je bilo top 8. Da. Mišljenje o Miljenoviću, šta se desilo sa njim u mlađim kategorijama i blistao ali nikada nije dostigao potencijala? Zašto ga je Muta koristio na kaščicu a kasnije izvodio na pres konferencije? Miljenović je došao te druge sezone, prve sezone u stvari kad je bio i ovaj Čapin i to on je doveden, mislim da je on nešto malo i kasnije, sad ne mogu da se setim tačno, ovaj, i on je odigrao tu jednu utakmicu dobro protiv Partizana, onako, ovaj, super, i mislim da je na kupu čak to bilo. I ovaj, poslije toga da, odjednom je dobio sve manje i manje šanse, ovaj, da igra. Mi je delo da je to bilo u većini klubova sa njim, da je onako od nekoga ko igra, pa je glavni igrač, pa odjednog ne. Pa ne znam, nekako, znaš kako, on je u principu kao i Boriša Simonić, ili Pokuševski, ima jako veliki problema sa telom, on kontakt slabo trpi, druga stvar, da bi on stvarno došao do izražaja, stvarno treba da i da mu da mu omogućiš da on ima toliko loptu u svom posjedu, da može da igra to što voli, što mu prija. To je radio u Megi. Ali opet, ja sam odmah i komentarisao kad bude izašao iz Megi da će ima ozbiljnih problema, pogotovo kad bude izašao iz zemlje, jer ovde, ajde, talenat je, pričalo se mnogo o njemu u periodu dok sam ja bio u Slogi, ovaj, tako da, tad je on potpisao za Partizan kad sam ja bio tamo i ja sam rekao ljudi, ok, možda je on projekat. I onda se nije lepo proveo protiv mene u Kraljevu, jer ja nisam mogao da dozvolim da neki talenat koji je trenutno tu može da dođe u Kraljevo, u moju salu i da sad čovjek jedva prevodi o loptu. Znaš, a onda je posle druga priča bila, malo Mega, malo samopouzdanje i sve to, ali kako izašao iz zemlje, onda ima ozbiljnih problema i tu je, mislim da ima on problema i sa kičmom, ja mislim. I meni se čini da je nešto, da. Da je to jedan od razloga, ali generalno njegovo telo je ostalo na tom nivou, nije on napredovo ništa fizički. Pitaju te da li pratiš Zvezdu u futbolu? Pratim, naravno. Kako komentarišeš ovo sada protiv Haifa? Protiv Makabija, pa onako. Ne znam. Je ti delovalo tu ono iz sportskog ugla kao sportista da je falilo sreće ili da možda je... Ne, nije falilo sreće, ne znam šta je Gjelor Kanga radi uopšte. U onoj tranziciji da ima igrača koji trči uz out liniju da je trebao da mu pusti pas, da bude 3 na 2 kontra napad, on čovek kao i celo prvo polovreme što mi je dizao kosu na glavi, on konstantno traži kontakt, konstantno drži loptu 2-3 sekunde. Nisi imao problem kad je bila izmena? Ne, nisam imao problem uopšte, ali sam imao problem sa ostalim izmenama koje su bile kasnije, jer ja one igrača nikad nisam vidio. Da. Tako da, ovaj, činjenica da i Pešić nije bio spreman da igra na svih 90 minuta, da je već pao, ali opet, imali smo igru, imali smo sve to do tog momenta. Najgori period da primiš gol od 40. do 45. I ti imaš kontranapad i gubiš majstore loptu, jer nećeš da je dodaš igraču koji trči za out liniju, i onda dolazimo do toga da primiš gol. Da, a delovalo je malo da je fizički ekipa i ono drugo poluvreme tamo i ovde da nekako da... Drugo poluvreme mi je onako isto bilo ovaj neprihvatljivo iz razloga što si završio, ajde, pre tog gola si stvarno imao kontrolu nad utakmicom i to i dva gola i ekstra, sve je bilo kako treba. Naša sredina nije postojala u drugom poluvreme. Pitaju, zašto te Radonjić poslao sa učionicu protiv Reala kada te je Rebić zamenio, Marija Janković pita? Pa bila je priča, ovaj, igrali smo utakmicu u Strasburu vikend pre toga, u stvari četvrtak pre toga. I ovaj, bila je priča da sam ja imao tri penala u drugoj četvrtini ovaj, i nedugo zatim u četvrtoj i odmah i četvrtu. I onda sam završio sredinom četvrte utakmicu sa pet penala. I onda se ponovio scenario iz Strasbura, gde sećam da je bio faul, svirali su mi faul nad Ljuljem, gde apsolutno nije bilo onako ništa
realno nije trebao bude faul, niti je bilo kontakta, niti bilo šta, suđenje faula na njegovo ono bacanje, šta ja znam. Da je Radonjić došao, onako udario po reklami i rekao: "Si normalan? Hoćeš da se ponovi Strasbor?" I ja sam u tom onako besu rekao: "Jel misliš da je meni lako sad što imam tri penala?" Rekao: "Znam." Rekao: "Zbog toga sam i besan." I on kao: "Nemoj ti meni nešto tako da mi odgovaraš, nešto na tu foru." I bila je flaša vode, malo više od pola pune, ovo je tvoja ovde Rose. I ja sam je šutnuo levom nogom i pogodim Gačevića, kondicionog trenera, u glavu. Da njega nisam pogodio, pogodio bi delegata. Znači, on, bolje da je Gačević, bolje je bio Gačević. Njemu sam jedno 10 poruka u prvih 2 minuta kad sam ušao u slačionicu poslao. Onako, baš mi bilo krivo, ali znaš, meni najgore bilo, jer znam čim je on meni pomenuo Strasbur, meni je odmah isto prošao kroz glavu. I znam da ovo, i da nemamo, da je reba tu, razumeš, i ja se, ono, besan sam na sebe. Nisam ja toliko pobesno na njega što mi on to rekao, on je bio pravu. Ali onda na sve to što sam ja toliko samokritičan prema sebi zbog gluposti koju sam napravio, mi on to, onako, stavio mi se na ranu i onda sam pukao. Pitaju ovde, da li je bilo varijanti sada kada je Deo otišao pa na Panatinaikos da možda i ti ostaneš dole? Pa ja sam mislio da je to bila ova isto opcija, međutim nešto se tu desilo, ne znam ja dan danas, tako da stvarno... Da, neko delo je prirodno. Da, ja sam sada kada jer sam imao, igrač, još, imao sam opciju na plus jednu tamo. Da. Ajde, ovo pitanje ću da ostavim za kraj. Ali... Evo sada još bukvalno koje pitanje, ali ajde, moramo da završamo, zato što hoćemo još da guramo još koje pitanje, a? Pa može? Ajde. Pa i sad ovo, Bori li Sremac, šta misli Jovki, iako znam gde je išao, i on i Burazir? Boro. Pa nešto između. Hodnik između. Dobro. Znaš šta je? Ne znam šta mislim. To su dve gimnazije u jednoj. Mislio sam da je škola osnovna. Ne, to su dve gimnazije u istoj zgradi. Aha. Zato kažem hodnik. A, dobro. Čekaj, ti si išao u koju? Ja sam išao u elektrotehničku. Aha, što pitaju, kažu, znamo gde pa, je išao u Brazi. Pa, brat mi išao u Bori. A, eto vidiš, ovde znaju za vrat. Da. Da prokomentarišeš proslave na Kališu. Uf, to je... To je doživljaj. One baklje, pa ne znam, mikrofon. Uf, prođe mi jeza, majstore, kad pomislim na to, ono, nekolicina njih na onim konstrukcijama, pale baklje, ovamo, svi živi pevaju, ti samo jednu reč kažeš, ne znam koliko može ljudi da stane dole. Da. Tako da je apsolutno sve što je, kažem ti, sve što sam osvojio, jer, kažem, malo ljudi zna, ja sam vozom išao, gledam Zvezdu Levadiju na Marakani, kad je Koroman dao go u drugom polovremenu za prolaz u dalju, da li je grupna faza bila, nemam pojma. 6,5 sati vozu. Koje godine biš? Ko zna, bio sam klinac. Pa ne znam, 2000 i neka je bila. Nije bilo ranije. Da. Leksa je zapeo sa Gudurinom trojkom o tablu. Ej, to je bila, ja sam mu izveo loptu, koliko se ja sećam. Da, izvini Leksa, znaš, kada tako postaje pitanje, ne znam da li se on sada seća, da li da pitam, da li ne pitam, ali... Da, otišao sam u korner i trebalo je da bude neka pick and roll priča i onda on onako instinktivno odreagovao, ja mislim da i on nije bio svestan šta radi, ali opet, to je ono, sreće prati hrabre. Da. Tako da, kao Jare isto ovu trojku u Grci. Da. Što kaže, što priča Maj Kuzma, zaslužio je da pogodi tako, je, da. Tako je, to je neminovnost. Pitaju te, kakva je Krletova rakija? Krletova rakija, probao sam je na jednom jezeru tu pored Kraljeva da idem da pecam, pošto volim da pecam. Neki čovek nam je to poslao onako jako opaka stvar. Jaka, a? Dobro. Tražim izraz, znaš. Da, oprezan, da. Moraš biti oprezan sa njegovom rakijom. Nije za svakog. Ne. Mišljenje o Kuzmiću? Kuz?
pre i posle ove situacije koje je imao, ja mislim da je pre onako bio dosta, bar koliko se ja sećam cele te priče, i on je dosta poučan bio kao i Boriša, znaš, nekako onako onaj bosanski naglasak, duboki. A za njega više delo da je već veteran i prošao svašta i osvojio i sada je ono porodičan čovjek, ali za Borišu me čudi zato što je ipak klinac koji treba nekako da da neku energiju, znaš, mnogo, ali su, pa, kažeš, slični. Pa slični su, da, slični su bar za mene. Sad, da li su zadnjih par sezona nešto tu promenilo? Da. Zadnji put kad sam ga video, baš kad smo igrali sa Himkijem, bio sam i u slačionici tamo da se pozdravim sa svima. Onako, one naočare njegove, kao Štreber, gde si buraz moj, i tako, ništa, mislim. Ako me pitaš kao igrača, činjenica da je sve ovo ostavilo traga na njemu, ali bitno da se drži. Da. Mislim, razumemo sve i svaka mu čast što je pobedio sve to i što je na kraju... Da, nevjerovatno, svaka čast. Tako, mislim da je sada košaka ipak u drugom planu, posle svega toga. Pitaju te iz kog kraja si iz Niša? Pa sad, živo sam u Sremskoj do 12. godine. Mislim, selili smo se više puta, sad sam, moji su u centru. Vjerojatno zato i pitaju. Da. Moji su u centru. Šta gledaš kao svoj kraj? Pa, centar je moj kraj, tu sam sa roditeljima i sa bratom i sestrom, a ovako u Tazbini sam u Durlanu, a druga kuća je u centru iza doma vojske. Pitaju te, koji igrač bio najteži za čuvanje u Euroligi? To sam imao već to pitanje više puta. Pa, jedan od nezgodnijih je bio Čačo Rodriguez. Jedan od nezgodnijih. Pa je posle bio, te Rhys Rice je bio jako nezgodan. Da. Sa svojim kretnjama. On je prekinuo karijeru, tako, da. Jedno što. Tako da, to njih dvojicu bi možda izvojio. Raško Katić. Raškić. Kažu da kad pravi blok, da dvoje završavaju u hitne, ja? Pa da, to su centri koje danas fale, znaš. Da. Kad uzmeš sve to, jednostavno, lakše je da ga preskočiš nego da ga zaobiđeš. U suštini, bili smo cimeri jedno vreme, mislim, baš te moje prve godine u reprezentaciji, mislim da je Trst bio. Onaj turnir što smo igrali u Italiji. Nismo igrali zajedno pre toga, imao sam i sa njim jednu situaciju pozitivnu za njega. Kad je se završila ova poslednja utakmica u Pioniru pred polazak na svetsko. Mislim da je Novi Zeland bio, ako se sećam ja. I on je naknadno ono beše bio pozvan da dođe i... Pa da, kad je Krle ono kasnije nastavio i sve to i... Ušao je u autobus, ja sam bio iza njega i vidim Raškić nešto nervozan, nešto besan. Ja kam rekao, alo, Raško, majstor, ideš na svetsko prvenstvo. Rekao, čoveče, si normalno. Šta ja tu igram ovo, ono? Rekao, polako bre, čoveče. Aj sutra dan kad odemo tamo, kad sletimo u Granadu, pa ja isto da popričamo i ti kažem, da li sam ja lud ili ti nisi normalan. I onda poslije toga mi uzimamo medalju, on dolazi do mene, ima valjda onu zastavu, nešto je nosio, došao je, zagrlio me u slučionici, ti si me spasio, ja sam teo tamo da odem kući, šta je on mene zvao, rekao, čekaj bre majstore, prvo zadnji si došao. Ima razlog što te zvao. Pa ima, tako je, polako. Ne. Još tri pitanja, evo, i završenja. Koji je najveći šmekir u reprezentaciji? Šon Ilić. Šon Ilić, ja. Zbog parfema, jel? Pa i zbog svega. Show program. Kaže, pričao nam je, ko nam je pričao, da li Rajaković ili ko je bio ovde, možda Lukman, kada je rekao da je Šon Ilić, ne znam ko je, sad grešim, Šarenac je pričao kako je Šon Ilić, kad ste bili u Granadi, otišao dan ranije, završio sve u Španiji, u Madridu, ne znam, to znaš, u hotelu, i sad kada su sve ekipe prelazile iz Granade dalje, da su svi čekali u hotelu, ne znam, ključe, ne znam, a vas, oni su otišli vozom, oni, da li bio Sibin ili ko je bio? Sibin da, je bio sigurno. Da ste samo došli da 2-3 noći, dobili ključe i ušli, a da inače ta procedura traje mnogo duže, da ste svi došli zajedno, da su oni otišli do Madrida, vratili se i onda sve zajedno, što su neke sitne stvari ili koje mnogo znači u ekipi. Ovo pitanje Hvala si mu sam, na tome, nisam znao. Eto. Pa i fazon je da se ne zna. Zato je šmekjera. Tako je.
Ovo si sam isprovocirao posljednje, predposljednje pitanje. Najveći ulov do sada u ribolovu? Šaran 19,800 kg. To je nešto skoro ili? To je prošlog leta kad sam bacio štake. Jer sam onako volim dosta da sam u prirodi i moj sin isto jako voli da peca. Pa sam baš posle povrede možda 10-15 dana otišao onako na jedno mentalno pražnjenje tamo da budem uz vodu i sve to. Inače ja od svoje pete godine pecam, evo moj sin ima 6,5 i on već 2 godine sa mnom peca. Tako da kad god imam mogućnost, volim da sam u prirodi, na vodi i onda eto, malo po malo i uspeli smo da uhvatimo naš rekord. Sjajno. Vanja, pitanje za tebe. Da li ti je, po gradu se priča da ti je Šarenac platio da sledećih 10 podcasta ne pređe njegov rekord, imali istine u tim kolorskim pričama, smešli da ostaneš večeras duže od 5 sati. Provociraju Vanju. Vanja spava već. Da, Vanja već ono... Ovo posljednje pitanje, pa ćemo onda imati još 2 bonus pitanja. Mišljenje o... ajde, ovo je malo nezgodno. Nećemo da pitamo, pitaću te posle. A Mare, ti razumi da nećemo da kvarimo malo emisiju sa tim šta je bilo u reprezentaciji, da li je bilo ovo ili ono. Pitaju te da li je u nekom trenutku bilo ponuda Partizana? Jeste, i to je bila ponuda u decembru mesecu, sad. Sada? Da. I? I bila je priča da li ja želim da pričam i sve to, ja sam rekao naravno da ne. Eto, sada zvezdaši znate, a vidim da pitanje, šta misliš o igračima koji pređu iz Zvezde u Partizan? Pa dobro, svako ima pravo na svoj izbor, ako je neko smatra da u tom trenutku, kako se zove, to nešto najbolje za njega i za njegovu karijeru, onda poštujem, ali ja to nikad ne bih uradio. Nadam se da poštujete ovo, odnosno da poštuju i jedni i drugi. Tako je. I poslednje pitanje. Kaže, ajde još malo kod mene, 5:45 PM u Čikagu. Da, imaš pozdrave sa svih strana planete, dakle, bukvalno ne postoje, ja mislim, deo planete, dakle, te ne pozdravljaju i nemojte se ljutiti, kažem još jednom, zato što ne mogu sve da pročitam, imao sam 1550 u live-u, nemoguće jednostavno da sve pokrijemo. Imali smo jedno baš neko, ajde da kažem, pitanje koje je onako, da li je nišlisko, ili šta je, pozdravljaju te posle svirke na Tašu. Čemu se radi to? Da li ima nešto tu, ili se sećaš nečega? Na Tašu? Da. Jel misliš na... Ne, kao pozdrav... Nisam bio na Tašu nikad. Pozdravi posle svirke sa Taša. Možda neko sad svira na Tašu, pa... Moguće da, jer ja na Tašu nisam imao veliku želju, nisam nikad bio i to mi je jedno od onako. Možda se sad tamo roka pa pozdravljaju posle toga. Da. Možda neka tonska proba. To. I evo posljednje pitanje, a ti pazi, ne znam da li će ti napraviti problem. Da li bi preporučio pre kafanu Mrak ili Brku iz Jelasnice? U kafani Mrak nikad nisam bio, u Jelasnici sam bio više puta. Jelasnici. Tako da, mislim, za mene nije neki veliki problem, jer ne znam hranu i možda jeste onako poražavajuće da nisam bio tamo, jer obično kad god sam čuo da se priča o toj kafani, uglavnom je sve rezervisano, sve mora unapred i šta ja znam, tako da s te strane nisam bio, kod Brke klopa već proverena. Dobro, ovo je sada posljednje pitanje više kao završnica emisije, ali pitao te neko mišljenje o Vladimiru Kuzmanoviću kao igraču i sada sa ovim čime se bavi. Pa, ajde, kao Kuzmo, igrača ga ne znam, da. Zvini Kuzmo, ali ovde si mi jako lep na ovom posteru. Tako da, mislim, pratim ju Zvezdu kad god mogu i znam da je uvek uz tim i da uvek je prvi konsultant tu i jako cenim to što radi i vidi se da nije zaboravio ništa i da jako dobar pregled igre ima. Još jedno veliki pozdrav za njega. Da, Kuzma, ako pratiš, ako nisi zaspao, želimo ti da odmoriš još koji dan, pa se u četvrtak vidimo i peglamo onda celo evropsko prvenstvo. Jok, imaš milion pitanja, ajde da napravimo za kraj jedan dogovor da ćemo svi zajedno da te vidimo ovde opet u nekom trenutku. Pa ajde, što da ne. Da, tako da, eto, mislim da će i ljudi biti zadovoljni. I hvala ljudima još jednom, drago mi je da su uživali, da uživaju, ajde, ovo će potre još malo, neće još puno, ali da smo bili interesantni, da smo dali neke
i malo smešne detalje neke onako. Da, bilo je stvarno, je bilo onako puno i emocija i smeha i nekih ozbiljnih tema. Tako da hvala tebi zato što znam koliko si, ja, mi ovo ne gledamo kao mediji, ja sebe ne gledam kao novinar zato što sam znaš da sam iz košarke, ali znam ja i nadam se da ljudi razumiju zašto te nema toliko po medijima, zato što pa su da, mediji specifični. To nisam stigao da kažem, dobro si me podsjetio sad, generalno sam neko ko ne voli da bude mnogo u medijima i ne volim da dajem intervjue. Ne sad što ne poštujem sedmu silu i sve to, nego generalno sam neko ko voli da u tišini i u svom miru radi najbolje za sebe. Sad je u ovom trenutku fokus na dobrom treningu i na oporavku od istog, tako da s te strane mi je, ja sam svakako u Beogradu već punih 6 nedelja, treniram tu, ali generalno ok, s jedne strane mi je bilo bitno da ova javnost i čuje da nisam povređen kao što se obično priča, da radim na sebi i gledam da što spremni dočekam novi izazov. Ovde ti svi zahvaljuju zvezdaši na ovom iskrenom posljednjem pitanju, mada nekako mislim da to za vas koji poznajete Jokića i nije neko iznenađenje je to što nismo znali da je bilo konkretnog poziva, ali želim da ti se zahvalim zaista na onako potpuno nekoj iskrenosti. Rekao sam da je ovo takva atmosfera da čovjek i hoće da priči, da se otvori, i zaista je bilo posebno, zaista je bilo fenomenalno, zato što mislim da trenutno možda i ne postoji aktualnija osoba sa kojom možda pričaš i o košarci trenutno i o reprezentaciji, šta je bilo i šta će biti, dakle pokrivaš onako sva tri vremena. I ono što ti ja iskreno želim, a pričali smo i mi, želim ti da budeš srećan i zadovoljan privatno, to znam da jesi i da si ispunjen, i želim ti da uskoro pronađeš klub u kojem ćeš biti srećan, i eto imamo dogovor da se ovde vidimo ponovo. Bože. Hvala puno i vama, zaista ste večeras oborili sve rekorde, hvala Jokiću što je zaslužan za to. Znate šta sledi, ja i Kuzma vam spremamo taj specijal, da li će biti sponsor ili neće biti sponsor, bitno da nam je tu naš glavni sponsor MaxBet, bitno je da se družimo tokom evropskog prvenstva, čeka nas vrlo, vrlo zanimljiv period. Čim se završi evropsko, ja odmah kažem mala pauza, pa onda i Partizan i Zvezda u Euroligi, pa onda imamo te prozore, počeći NBA sezonu međuvremenu, tako da mislim da nikada nije bilo zanimljivije pričati o košarci i drago nam je da smo tu, drago nam je da ste vi tu. Nedostaje nam je Kuzma, jedva čekamo i da se on vrati i šta da vam kažem, vidimo se u četvrtak, to je prvi i tada kreće dakle evropsko prvenstvo i od tada peglamo 20 dana, nadamo se naravno uz dobre rezultate i uz uspeh Srbije. Hvala vam još jedno, pa se vidimo u podcastu 59.